leta širom Srbije, suočili smo se sa najprodavanijim kola napitkom u degustaciji Naslepo. Više od 20.000 učesnika pridružilo se Pepsi izazovu. Pitali smo koji kola ukus vam se više dopada. 57% učesnika izabralo je Pepsi ukus. Hvala na učešću. Prati svoj ukus. Veliki pozdrav svim ljubiteljima američkog fudbala. Dobrodošli u novo izdanje 99 yardi. Ja sam u bojama koje podržavaju mog brata Jimmy-a. Crna? Zbog ovog poraza. žalimo Padigrosa. Dobro, polako, vrati, sezona je mlada. Vrati. Ja, sve, mislim, spremio sam sve za to. Vidi ga ovaj Banje je zelen. Slavi Padigrosa. Jimmy je Pittsburgh, šta ti slaviš, brate? Brate, slavim, brate. Dva poraza od ekipa, dve pobede. Znači, strašni su. Pa, dobro, niko to nije, niko nije ovo boja, stila sam ovo crno-žuto, black and yellow. Pa, slavi. Juče krenulo black and yellow na početku. Yes, da. Nadam se da ste mi dobri, nadam se da ste spremni da pričamo o NFL-u, spremili smo svašta i nadam se da ste spremni da kliknete jedan like, subscribe, moram da vas molim, iako smo ispunili pola malua. E, da, došao je pola malu jedne noći. Sam rekao će dođe pola yes, malu. Yes. E, zato ja nosim crno-žuto. Evo ga, brate, pola malu, laganih 43.000 subscribera, ali... Inače, to je dres od, od mog kuma Aleksa, ona ga mu je poklonio. Evo ja ću na slika. Pola malu. To nam je Aleks dao, hvala Aleks. Mora da imaš gore zbog broja, brate. Pa sad ja Srki, da li ćeš ti moći ovo da uradiš kad sad budem poslao na inače. 43.000 subscribera, to da. Je pola malo. Ali pazi, ispunili smo to 3 nedelje pre nove godine. Što znači da je vreme za Jordan kad se vratio. 45-ica lagano. Okay. Bilo bi okej. Okay. Bilo bi okej okay, stvarno. Tako da, ako gledate ovo, a gledate i ako niste kliknuli subscribe, a ne košta vas ništa, bukvalno jedan levi klik. Malo miš se pomeri, pa se nađe zvonce i bap! E, čuo sam izraz, umjesto pretplatite se, besplatite se. Besplatite se, pa da, realno. Ako želite da podržite ekipu i čekirate naš shop, imamo tu neke gotivne stvari, kao što je ova kapica, sve je hladnije, treba će vam kapica, ili Dux, ili Vanj zeleni Dux, ili Jimmy-eva Pittsburgh majica. Gre. To, ima tu svega i svačega, tu je naravno. Za 99 yardi imamo crveni, zeleni i crni Dux, ali majice imamo... Brad. I beli. Evo ga beli, da. A ja ne znam da ima u prodaju. Da ima samo da visi ovdje. Da, da. Pa jesi ga video tamo? To je viseći Dux. Ja ga nikad nisam video. Video sam beli sa crnim da ima, pa, ali samo jedan i video sam ovdje da ima. Da li ima na sajtu, to je pitanje zapravo. Da. Pušti šta ima ovdje. Dobro, da. Ljudi, šta ima imate na dovoljno, sajtu? Da. Šta ima na sajtu, to ima, da. I možete da pogledate, čekirajte, ako želite da nas podržite, da budete Patreoni, slobodno, mi se ne bunimo. To ste vi, naši prvi sponzori, Patreon. Da, da. Da, i uvek ćemo baciti malo respekta na kraju, nećemo čitati kao što radi Srđan Erceg. Njega čekamo da ga kaznimo za sve. Da. Sad kad je video 13 minuta, sad ima da čita. Znači, da, da. Srđan je kao Erceg. Mi ćemo svi da odemo, a on će dostane da čita. To mu je kažem, Erceg je kao i sneg od pre neki dan. Pojavio se, to jest najavio je svoj dolazak, ali ga nije još isporučio. Da, dobro. Tu je u mrtvom uglu, pa ćemo da vidimo. Je punchline za ovu epizodu. Mrtav ugo. Mrtav ugo. Može mrtav ugo. Ajde, to je to. Svaki nedelj imamo novi punchline, pa ćemo nekako da dođemo dotle. Srki? Imao, poslam ti ovu sliku. To sam Vanja ti je nešto poslao. Da bi sam pokazao tu sliku za Čirokano. Ali da. Ti nisi vidio to zato što nisi na Twitteru više. Pa ću zato sad da pokažem. Mi ćeš društvene mreže X. Da, da, da. A pazi kako je čudno. Ubaci sad ako možeš da ubaciš zato što se valjava. Jeste spremni za jedan mrtav ugao, vred? Aj. Društvena iza mreža X, što je bivši Twitter, a ili ono kao X, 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 Twitter. Baš zvuči, ono, ludo, vred. Znaš kada kažu ono kao kafana, ona moja, X, ne znam, vred, uzbuna. Tako i ovo, vred. Twitter, X, X, Twitter, X, X, odlučite se, vred. Pa kao, bre. Mindfuck. Možda su to namjerno uradio. Da. Inače, kad smo već kod Eksa, moram da podelim priču koju sam video. Bukvarć mi je poslao Steve Smith je bio sinoć na utakmici Steelersa i nosio je Ravens rukavice. I naravno, Steve je lud ko struja. I neko od navijača mu je bio, skinite rukavice. I on kaže, dođi skini ih, little homie. I onda ga pitao je Garoppolo, zašto, brate, na terenu Steelersa nosiš Baltimore Ravens rukavice? Kaže on, znaš kako, otvorio sam fioku i baš kao i Ravensi, bile su na vrhu. Dobra, fara. Na vrhu ste divizi. Stine lutko struje, brate. Yes. Ajmo, Srki, pušti te vrapce. Čekaj, kakvi vrapci, bre? Čekaj, mora vidiš, brate, dobro.
Dobra je Forica. Ajde. Čekaj, sad ga zbunio. Evo sad Srk izbunio se opet. Sad si Srk je uhutio u mrtvom uglu. Dobro. Mi ćemo da krenemo sa pričom nedelje. Čekajte vrapce. Šta, kardinali, ne razumem? Čoveče, Partizan je bio brži od tebe, brate. Ajmo malo, brate. Trebalo bi da slaviš, da budeš brz, da pevaš ovde. Koliko je srećan bio? Ajde, mi pričamo dok Srki pusti će vrapce. Znamo šta je priča, ja imam jednu. Ajde, dobro, kaži. To je liga backup quarterbackova. Da, provaljujete to se pretvorila u liga, ono, koliko se Vanja rekao, 6 utakmica. Ja mislim 5 ili 6 utakmica u ovom kolu će biti odigrano između backup quarterbackova. Dobro, povrede su sve ovaj... Jeste, ali zašto se toliko povređuju quarterbackova? Mislim, ja imam teoriju. Zato što je postala mekana liga, zato što ih toliko štite, nisu, oni već na treningu ne dobiju udarce, znaš i sam. Ma ne dobiju udarce. I u eri, ono, brutalno i grubo nisu dobili na treningu udarce, jer kao štitiš svog quarterbacka. Oni sad i na utakmicama slabo, znaš, oni su sada mnogo samuvereniji u svoj, da kažem, ono, položaj tela i telo na terenu, da i kada bacaju lopte, osto telo nije spremno za udarac, jer ga neće biti. A i postoji još jedan, to sam 100% siguran da je tako. Glej, nekada, koliko se njih povredilo na trčanju? Malo. Da li znaš tačan broj? Ne znam, da budem iskren. Ove sezone. Na trčanju. Potrebe ako... Čekaj, povredio se Joe Burrow, nije bilo trčanje. Nije na trčanju. Povredio se Rodgers, nije mislim bilo trčanje. Mislim da samo Anthony Richardson se povredio. Jeste. On je dobio potres mozga i onda pao je na rame. Mislim da je to. To je bilo tokom trčanja, jeste. To je jedno. Jeste. Da, upravo. Deshaun Watson čini se dobio udarac u džepu. Ali kod prve povrede mislim da dok je izlazio da je trčao ka auto, da je bila prva povreda ta, ali mislim da nije to bila za sezonu. Ovo što je protiv Baltimora dobio je bilo u džepu. Šta hoćeš da kažeš? Mnogo su lagodni zbog tih pravila novih pa, i kažem. Više blej u džepu. Da. I imaju osjećaj da se nikad ništa loše neće desiti i blejiš sekund ili dve duže u džepu, sekund ili dve duže. Evo Lorenz, bio je malo duže u džepu, bio je lagodan, tekli ide unazad, nagazi ga zglob. Mislim, godinama već to poboljšanje pravila da oni mogu da budu duže u džepu i da bace loptu i da čekaju jer niko neće da ih udari dole ili gore, ih dovodi do toga da su statični u džepu i da im neko padne preko noge, da kada dođe do obaranja nastane neki problem, da je toliko vremena, pazi, ofanzivna linija treba blokirati toliko vremena, biće mnogo ljudi na malom prostoru. Znači, 5 ofanzivnih linijaša računa i četvorica minimum defanzivnih linijaša i kvotrbek. To je 10 ljudi na ono 2 kvadratna metra. Mislim, stvarno nije za zezanje. I zbog toga vrlo verovatno dolazi do ovih povreda. Pazi, čak i kvotrbekovi koji trče, pazi, Lamar se povredio poslednje 2 godine, on je trkački kvotrbek. Oba puta na dodavanju. Gotovo svi se povređuju isključivo na dodavanju. U poslednjih, od najboljih kvotrbekova, sećam se Mahomes, ono kad se povredio, kad je čašica iskočila, to je bilo na pokušaju kvotrbek snika. Znači, to je, ajde da kažemo, trčanje. Prošle godine u play-offu se povredio isto na trčanju. Tako bilo? Povredio se Richardson na trčanju i meni stvarno ne pada na pamet koliko quarterbackova zapravo dobije taj neki udarac kada trče ono na spolja, kada nešto pokušavaju. Uglavnom pa ne, jer su u džepu kazna... i pokušavaju onda jer previše su u džepu da izmanipulišu džep. To može da bude veliki problem. Gle sad, Joe Burrow. Dobro, njegova povreda je bila, mi ne znamo zapravo kako je nastala ta povreda. Pogoršala se kad je pao na njega defanzivni end. Tako je. Kad je bacao loptu. Ali ne znamo. Ima je bila prvobitna povreda pre toga. Mi ne znam koji bi uzrok te povrede. Valja, možda i na treningu, možda nije, ali možda, ne znam. Lakat nije povredio na ono, mislim, lakat teško se povrediš na trčanju, mislim. Sa nije lakat. Zglob. Ali prvo je bilo kao priča lakat, pa je bio posle kao wrist. Da, nego kraju... smo videli da je nosi da. Ono, zato ne znam odakle ta povreda. Ali da, upravo si Klan je pao na njega na dodavanju. I nakon toga, nakon njenog pardi prošle godine u džepu, su ga razneli. Kako se Tenehill povredio? On se bio povredio pa je izašao, pa, tako? Pa da, ali mislim da bi njega... Da ste razpoljali i ono. Ali mislim da je isto bilo prilikom dodavanja, ako se ne varam. Nisam siguran. U svakom slučaju, slažem se s tom i to je takođe moja teorija. Bukvalno, ono, nismo pričali tokom nedelje, da znate ljudi, mi inače sve priče o NFL-u čuvamo za petak, ali takođe isto sam seo i razmišljao zašto se ovo dešava i to je jedini razlog koji mi pada na pamet. Previše su lagodni, previše nisu naviknuti na udarce, ni na treningu, ni na utakmicama i kada dođe do tih stvari, prosto postaju mekani. To je ono jednostavno. Jeste, pa pričali smo mi se ja tokom prenosa ili da li je bilo na pauzi, spomenuli smo quarterbacku od prethodne
generacije. Brady propustio samo jednu godinu, polomio nogu i nakon toga odigrao svaku utakmicu. Misliš pokidao ligamente? Da. Eli Manning, Philip Rivers, oni nisu propuštali utakmice. Drew Brees takođe sve do kraja svoje karijere kad je krenuo da ima... Minus polomio s palcem ono čovjek. Da, ali... Brett Favre. Big Ben je igrao sa povređenim svim. Da. Tako je. Rodgers isto, igrao je povređen, mislim da nije. On je šta, kad nije mogao da igra, zato što je polomio ključnu kost. Čini mi se da je dva puta lomio ključno kozno. Što ne ide kao logično. I, ali jedno mi je bilo kad je trčao, svi mi sećam za to, Anthony Barr ga je oborio. Od tada si je vratio na kraju sezona. Da, da. Ali point jeste da su mi delali da su bili čvršći ti quarterbackovi prethodne generacije. Možda greše, možda se ta nostalgija je ostavila takav utisak, ali oni nisu propuštali utakmice. Ili retko, retko kada. Ti vidiš sada, Lamar Mixe spomenuo poslednje dve godine, propušta po šest utakmica. Poslednjih šest utakmica u sezoni. Mahomes je samo jednom propustio, ajde to da kažemo. Josh Allen ne propušta. Joe Burrow propušta. Joe Burrow propustio pola jedne sezone, pola ove sezone. Svaki godine to je propušta. Pa dobro, ali... Prošle godine propustio Jets. Par nije... Ok, ali naš, igra quarterbacka, ne očekuješ da propusti. Ali vidi, to je ono, ide u skladu sa onom izrekom. Teška vremena stvaraju čvrste ljude, laka vremena stvaraju slabiće. To ti isto ovde, realno. Život im je olakšan zbog tih udaraca, nedobijanje udaraca, kad te sekuje pada pored tebe, ne sme ovo, ne sme ono, ne sme ovo, ne sme ovako, ne sme iz ovog ugla, ne sme da ga ne vidi, ne sme ne znam i ja šta sve. I šta će kraju stvori? Realno, ono, mekane quarterbackove. Što postoje da bude problem i bit će problem. Jer će sada ekipe tražiti ono 64 quarterbackova jer znaš da će prvi da se povredi. Pitanje je samo kada. Ranije je barem bilo ono, nekoga samelja o zemlju, on se povredi, ali se vrati. Vrati se, mislim, čvršći ono. Pametniji se vrati. Nauči da se čuva. Pa što kaže Miksa, možda će sekundu ranije da prihvati sek i da se skupi, ali će da sačuva zdravlje. Koliko je puta Matt Ryan bio povređen? Da li neko zna? Nije puno, nije ali bio je. Imao je ono, ali duši on je dugo igrao, mislim, njegova karijera je 2008. Da, da. On je bio ono, quarterback u džepu. Ali opet, kažem ti, ranije izbačaj... brzo donošenje odluka, to spašava quarterbackove. Problem je što se danas mnogo čeka. I problem je u tome što baš zbog toga što se dugo čeka, koordinatori i play calleri zamišljaju, ok, ajde sad ćemo da pošaljemo četiri vertikalnije rute, neka najkraće bude 10 yardi, sve ostale, ima quarterback 3 sekunde, 3,5 u džepu, neka sačeka malo da se otvore. Neka čeka pa. Da, koliko imamo dobrih quarterbackova koji su ono i dalje starteri ove godine? I to je malo. A da nisu tipa povređeni. Svako ima neki problem. Evo ti Hurts igra, ali igra cross povređen. Mislim, i to se vidi. Znači, ostali su ono. Igra Hurt. Allen, da, igra Hurt. Allen, Mahomes. Herbert isto igrao povređen. Laman, Herbert. Dak, Prescott. Prescott, koji je isto propustio pre par godina. Pardy. Pardy ove godine. Gledamo, pričamo o dobrim quarterbacku. Da. Pazi, Cousins je otišao, Lawrence je otišao, Burrow je otišao ove godine, baš... Jeste. Rodgers je otišao. Richardson, realno dobar kotrvi. Pa, no, ajde, da kažemo, još uvijek neistražena teritorija, ali... Okay. Vidi, CJ Stroud, dečko priča za MVP-a, ne možemo kažem da je dobar kotrvi. Igra sve utakmice, mislim. Da, da igra sve. Imamo respekt. Ali malo po malo, baš se ovaj... Baš dolo, pazi, i napravit će to veliki uticaj na playoff sliku. Jer, pazi, čak i ovi koji nisu vrhunski, da kažemo. Kenny Pickett je mnogo bolji od Rudolfa i Trubisku. Jeste. Njega što su izgubili mnogo više će da ih košta jer sad čuo si, mislim, pazi kad navijači bre na tribini ono sve vreme Trubiski izaći su i bu trubemo. Šta ti to govori, mislim, ono. Pik je bolje čuva loptu, ne nešta ti ekipi. Trubiski malo. Ne donosi puno, ali nešta ti ekipi. Trubiski loptu daje. Pa je kome, brate. Ko se nađe? Šani se, ali nije dobro, yes. Realno. Čak i onaj pas, ajde pričam posto, neće. Da. Pazi tu, a ove godine igra, respekt, vidjet ćemo da može do kraja. A tu, ja ste uzumio... Ne, ali svake godine, prošle godine se povredio. Imao potrebno mozga, da. Nije igrao play-offu posle kad je bilo važno, ove godine igra, ajde. Možda taj jiu-jitsu pomogu. Svi da, jasno, napravio svi je par salta unazad. Svi da idu na jiu-jitsu. Da, nisi tu jiu-jitsu, napravio par. Tu jiu-jitsu. Jasno. Udrio ga nekako par puta i dobio udarac, napravio je salta unazad. Nije više dočekam se glavom, sad sam spreman. Bet. Ništa, ajde. To je vežbo, je, pa je. Srki, pusti te vrapce. Ajde. Ovo je za Jimmy, pošto se tagovali na Twitteru, ali nisi video jer nisi više na Twitteru, pa rekao da ti pokažem ovako. Ne razumem. Pa ovo je vrabac i kardinal. Kardinal ima širok kamer. A to je fora. A, nisam znao čoveče. Tvoji ti daju da imaš širokanu. I oni imaju širokane. Ujebot. Dobro, cool, ovo je bio skeč. Čini se, Klibok. Dawkinson je ovo tagovao nas.
Miksu, bože, Srđana Velikog, Srkija, Ercega, tebi, mene. Ja nisam na... X. X-u, X Twitteru. Nisam više, nisam mogu da izdržim, mislim, nije mi zanimljivo, ne znam. Pa ne, nisam ja taj lik. Pređe na tamnu stranu. Ja hoću ovdje da pričamo, da se družimo, ne umem. Pa čisto zove X, ne može bude svetla, nikako, brate. Dobro, ajmo da krenemo u analize. Mislim da smo spremni. Baci, da. Vi krenite prvo, ja ću sačuvati mojih 5 minuta o Eaglesima. Ti budi Rambo, onaj što je opasan municijom, vrati. Ceo film iz istog, vrate, oružje cepa municiju. Pa, dobro, šta, ovo je utakmica regularnog dela sezone. 10-2, prvi smo u NFL-u, prvi smo u NFC-u, prvi smo u istoku NFC-a. 49ers pobedili, ok, čestitam, da su bili bolji, bili su bolji. Čuo sam da ljudi žele moju stručnu analizu ove utakmice. Yes. Videli su se sve slabosti Eaglesa su eksploatisane. I to je okej. Okay. I to je super da se desi sada. Meni je ovo bolje nego u finalu konferencije da, recimo, da nismo imali meč regularno dela sezone protiv 49ersa i onda se pumpamo i dođe bez ekspozovanja svih slabih tačka. Ne može da ekspozuju slabe tačke i loše ekipe. Mislim, ono, Commandersi mogu, ali samo oni na neki svoj ludački način. Ali realno, ne kažem da je Fila imala jako lagan raspored, nije, ali su igrali sa ekipama isto koji imaju neke svoje probleme. 49ers su jedna od najozbiljnijih ekipa u celom NFL-u, mislim, realno. Imaju čvrstinu, imaju odličnu igru po zemlji, što se tiče dodavanja, rade fantastičan posao, Pardi je sazreo kao kvotrek, odbrana, kida, ono, hoćeš da igraš poti takvih ekipa, ti mečevi te čine bolje. Oboje se spustili glave, ono, ili ste u pozonu, ajde završi da ti kažem. Da, ili ja ste sam u pozonu, još znate, glupo mi je. Trebao mi je još malo municije, pa se tražio. Stiglo dva kovčega. Da, koji su to problemi Eaglesa? Mislim, ofanzivno, ne baš sjajan play calling. Mislim, moram priznati ono. Ali gledaj, ajde krenemo od početka. Analiziramo prva dva drive-a, koja su pokazala i slabosti 49ers. Do crvene zone kada je play calling stvarno bio diskutabilan. Mislim, ono, znali smo, ja sam rekao, neće trčati Fila. Ofanzivni play calling 49ersa. Ne, Fila. I Fila. U prva dva drive-a. Prvi drive je bio gol pokušaj. Mislim, crvena zona. Da. Očas posla, prvi slant. Znači, to su rupe 49ersa. Tu možeš da ih dobiješ. Slant za AJ Browna, on istrči 30 yardi, vidimo polako trčanje, neće ići. Jer Fila ove godine ne radi toliko dobar posao što se tiče trčanja. Naročito ne protiv ovakve ekipe, Jalen Hurts povređen, rekli smo nema šanse, read option da bude trčanje s polja, opet njihova lateralna pokretljivost, Greenlow i Wagner. Teška priča, Warner, jako je teško to stići. Međutim, nekako je bio dobar prvi drive. I umjesto touchdown, field goal. Drugi drive, opet dobar, opet isti slant za AJ Browna, znači opet koristiš malo te rupe 49ersa, taj secondary koji nije toliko dobar, ti znaš da Ward igra dobro, ali ostatak ekipe može da se pobedi. Opet ne iskoristiš do kraja field goal. Povede 6-0. Šta je to problem? Proti dobre ekipe kad vodiš 6-0, protrećiš dva napada, a tvoja odbrana iskida prva dva drajva, jer Pardi nije imao vremena u džepu, da. Trčanje nije išlo jer su pokušavali cutback u sredinu, ono što smo pričali, što nije išlo. E, onda vodiš 6-0 i druga četvrtina krene, 49ers kaže, ok, šta nam nije išlo, cutback u sredinu. Ko dobro blokira? Trent Williams. Burazeru, telefoniraj i trči levo. Sve vreme. Stavi Kitla levo i stavi Williamsa levo i blokiraj levo. Nemaju linebackera koji može da pomogne. Ako sklonimo prvu liniju, to je to. Teklovi neće biti faktor jer idemo od njih, neće moći da stignu. Idu okolo, išli su okolo. I sve vreme su išli okolo i to što su išli okolo je dovelo do velikog uspeha. I onda pomeraš prvi. E onda šta je problem? Fila postane previše agresivna u želji da dođe do seka. 45 pokušaja dodavanja. Hassan Redick je napravio sek u prvom drive-u i onda je previše bio pohlepan da juri Pardi. Dva puta nije održao se contain. Dva puta su igrali reverse. Mislim, ja moram pohvalim Shanahena. Nadam se da će ovako da zove i u play-offu, jer to je najveći problem. On u play-offu posle malo pogubi konce i njegov play calling je takođe dosta diskutabilan, naročito u finu. Protiv Patriots je bio prvi put u Superbolu, gde je odustao od trčanja. Tako je, zvao je vrhunski akcije od jednom. Ne znam šta se desilo, dva puta u finalima NFC-a ima diskutabilan play calling. Ok, bilo je malo do quarterbacka, prošle godine je bilo 100%, do quarterbacka kada se povredio Pardi, kada se povredio i Johnson, ali realno gledano, on je ovde zvao utakmice za ocenu 10, ono, ili ako ćemo po srpski 5. Da. Jer je sve vreme napadao ono što navlačio Eaglese, misdirection,
Hasan Reddick uđe unutra, reverse Deebo Samuel. Misdirection, on uđe unutra, baci Kitlu koji je bio u onom kao pulu iza ofanzivne linije, otvori se u fletu, daj mu loptu, on uhvati loptu, izbjegne jedan tackle, prvi down. Eaglesi su ovde promašili brdo tacklova. Iskreno, ako računamo jardažu koju je imao Brock Purdy na ovoj utakmici, on je bacio dva vertikalna dodavanja. Ja sam rekao, bacio je screen Deebo Samuelu za touchdown na liniju scrimmage. Zapravo to je ono, da kažemo, minus jedan yard, jer lopta ide unazad. Deebo Samuel istračao touchdown. Bacio mu slant, ovo je istračao touchdown. Bacio je unazad, ono, trčanje je bilo Deebo Samuel touchdown. Bacio je dva puta Kittle u flat, ovo istrči 20 yardi, 30 yardi. Pet dodavanja su mu bila od 10 yardi do 16. Samo pet od koliko imamo kompletiranih 19. Znači 14 dodavanja je bilo ispod 10 yardi, pričamo vazdušnom linijom. Eaglesi su se napromašivali o baranje i to je zaista sramno. To je jedna stvar. Druga stvar, 49ers igrali taj netipičan fudbal dodavanja, upravo to što ste rekli. Više kraći dodavanja i onda to pretvaraju yards after catch. I to ima smisla. Zašto? Zato što danas je uglavnom filozofija odbrana su ono, na prvih 5 yardi reagujemo kad se baci, ne branimo. Mislim, ja se toga sećam, to je jedan od naših trenera, Embo, meni još pre tipa 6-7 godina govori, ej, niko više ne brani 5 yardi s namerom da brani 5 yardi. Na 5 yardi reaguješ. Imaš linebackera koji od 0 do 10 yardi stiže za 1,2 sekunde. Ono, dok lopta od quarterbacka stigne do tog hvatača, trkača, kogod daje, koji je na liniji skrimidža, yard gore, dole, tvoj linebacker je već krenuo, što znači da će se sresti 2 yarda od tog momenta. Ako obori, što Fila nije radila, mašili su obaranje, maksimalan gain je 3 yarda. I to vidimo da se u NFL-u dešava. Šta je problem? 49ers prvo imaju monstrum u backfieldu u vidu McCaffrey-a, kojeg čak i kad pokrivaš, videli smo šta su Eaglesi radili, oni bracketing, ono, jednog sa jedne strane, drugog sa druge strane, uključivali safety-a da ga zatvori 49ers, i kad su to skapirali, a skapirali su nakon prva dva drive-a, bilo je top. McCaffrey, mamac, ideš tamo, čistimo put na drugu stranu. Tamo gde će taj safety da se spusti, mi ćemo da bacimo tamo. I to su radili, to je bilo super. Tako da, ono, game plan Eaglesa je bio naivan, početno dobar, ali naivan da nemaju ono kao ideju za prilagođavanje kasnije. Mislim, nije da nemaju, sad ja preterujem. Bilo je prilagođavanje, onda su ostavili linebacker da igra 1-1 sa McCaffreyem, što je prilagođavanje. Nemaš personel. Do mojega. Da, mislim, realno. Nemaš personel. Zato je potpisan ovaj... Shaquille Leonard. Inače, on se daje zove... Darius Shaquille Leonard. Shaquille mu je drugo ime, on kao srednji. On je rekao da mu je prvo. Pa sad je samo rotirao. Samo je zamenio. Za 100 dinara promenio. Pazi. Šta si, zamisli da si ti Ivan Jimmy, ne da je ti... Sad sam Jimmy. Dobro, to mi nije srednje ime. Ili imaš srednje? Pa nemam, bre. Pa dobro, pa ko ima srednje? Šta će srednje? Nijema, znam ljudi koji imaju stvarno. Stvarno, ja znam ljudi s dva imena, ne znam sa srednje. Dobro, imaš, ima sam mor tako u srednju, zvao se, to zove se i dalje, Rasko Nemanja. To je moćno, a? Da, pa jeste, da kažem, imaš ljudi, jedna, samo mogu 5 minuta. Ne, ne, možeš kako hoćeš, mislim, ajde, vadi, vrate, mitraljez, vadi. Nije mitraljez, ja pričam ovo... Ej, samo hoću zakačiš što sad prema što kažeš, bit će kao Eminem u 8 Mile-u. Da, vrate, loši smo u crvenoj zoni u napadu. Aj sad. Reci mi nešto što ne znam. Da, daj mu biti. Ne, i... Reels, ljudi su se smijeli, daj još jedan. Ljudi su se smijeli zato što ja počeo da... To jest izvojio moje vreme da bih, ne da kritikujem Eaglese, nego samo sam uočio probleme, defanzivno prvo ću, to jest posle ćemo njima, prvo ćemo ofanzivno. Mislim da je stvarno Hurts povređen više nego što on to govori. Jer u prvih 6 utakmica Hurts i Eagles imaju 150 yardi trčanjem, u poslednjih 6 imaju 100 u proseku. To je očigledno znak da je Hurts povređen, da ne može da trče na tom nivou. I ja se slažem sa Davidom Carrom donekle, ne znam da li ste čuli šta je rekao ili ne. Carr je bio, David Carr je rekao stariji brat od Erika Carra, na da li to NFL Network ili nemoj koja već emisija. Nemoj s tom titulom, oni to baš zvuči ono iz tablida. Ne, čisto ljudi da znaju. Tiša devojka ovog i onog. Ne, čisto ljudi da znaju. Radi kao analitičar, to tako se svodi. Prvi pik Houston Texans u istoriji, ja bio tako pre. 2002. Ok, bivši NFL quarterback, prvi pik na draftu od strane Texansa, je rekao da bi trebali da stave na klupu Jalena Hurtsa za Markusa Mariotu da ostavi za playoff. Ja se s tim slažem donekle, u slučaju da Eaglesi pobede Cowboyse, onda bih apsolutno odmorio Hurtsa naredna dva kola. Da odmori nedelju broj 15 i 16, da se vrati 17-18, da bi imao neki ritam za playoff. Ali dobro, to je jedna priča, to je problem ofanzivnog Eaglesa što ne trče više kao što su trčali prethodne dve godine. Ali znaš šta je, tih 150 yardi na prvi 6 utakmica nije od Hurtsa, mislim realno. Sedi nije. Se Swifta. Swift imao 150 yardi trčanjem u dve utakmice od tri. Nije samo do Hurtsa, i do Briana Johnsona je ofanzivnog koordinatora ove godine što je odustao od Swifta. Iz ne znam kog razloga, nakon... Ja mislim da Swift ima problem. Možda ima problem, ne znam. Ne, ne, ne. Ja, ovo sam samo
video kao glavni uzorak. On se povredio na šestoj utakmici protiv Jetsa Hurts i od tada igra trčanja ne funkcioniše na nivou koje je funkcionisala. A, mislim da je problem energetske prirode. Mislim, ljudi, mnogo su se lako Lions od njega radosiljali. Mislim da je u Eaglesima, sete se prvi par utakmica, prvu utakmicu nije igrao. Bio je skinut, nije ušao play. Onda je ušao i, ne znam ako sećate, ja se sećam, mislim, jer sam fan, on da touchdown, nikomu ne priđe da slavi. I on kad mu priđe je bio besan. Mislim da on ima malo problem sa stavom i da se to rešava na ovaj način što na kraju dana šteti ekipi jer, ono, ne iskorišćavaš talent koji imaš. Ispravim ako grešim, jel se to desilo i prošle godine sa Sandersom, da je krenuo, da kažem, prvu polovinu sezone sjajno, trčao odlično, pa su onda sve više išli ka drugim opcijama. Išli su zato što Fila tako razmišlja, ono. Ali Kod Sanders ima produktivniju godinu mnogo nego što ima Swift. Veliki problem je ovaj kako ulaze u akcije trčanje. Znači, trenutno ideje, prvo ajde da kažemo, velika razlika u odnosu na prošlu godinu, nije više isti ofanzivni koordinator. Naravno. Pogledaj kako Steichen rešava situaciju u kolcima. Trenutno zamisao File, koja se meni uopšte ne sviđa, oni to forsiraju na svakoj utakmici. Mislim, skrinovi za hvatače do iznemoglosti, a zamisao je da, na primjer, Devonta Smith blokira. Mislim, nema se lažemo, Devonta Smith nema 80 kila. Šta on može da blokira u NFL? Tako je. Mislim, ja mogu da kažem iz ličnog iskustva koliko je teško blokirati čoveka od 100 kila, jer nikad nisam prešao 90. I stvarno mora da uzmeš pravi ugao, ono, mora da daš sve od sebe, da pobediš u igri uglova i ti nećeš da razbiješ tog čoveka, samo ćeš da ga skloniš putanje, da omogućiš ono idealan put za tvog igrača koji dole. Oni igraju skrina Julia ili na AJ Browna, mislim, oni treba da blokiraju, bre, jedan i drugi imaju 100 kila. To treba da budu blokiri, a Devonta Smith treba da trči skrin. I te ideje mi se ne sviđaju. Nema više formacija sa dvojicom tight endova. Gader nije igrao ni na ovoj utakmici. Oni imaju jednog tight enda i onda pokušavaš da nadjačaš. 49ersi su jako, ja sam rekao, oni neće trčati sigurno. Rekao sam da će biti fazom 30 yardi. I bilo je 30 yardi. Oni su imali... Teško je da trčiš protiv ekipe koja ima četiri u defanzivnoj liniji, dvojicu linebackera koji stižu sve i još uvijek ono, spuste jednog defanzivnog beka čisto da pomogne tu malo da ispoštuje ili dodaju još jednog linebackera koji može da ispoštuje na trčanju. Pritom, šta je poenta cela sa Jalenom Hurtsom? Njegova trčanja kroz sredinu su donela veliki broj od tih 150 yardi što pričaš. Jer oni ponekad izađu u spredu. Tako je. I onda se odbrana raširi, pokušavaju da rašuju, on vidi nema nikog u sredini, spakuje loptu, istrči 5 do 10 yardi, bilo je mnogo puta protiv Bilsa imao koliko za pobedu imao 30 yardi touchdown na kraju je tako imao kroz sredinu. Zato to ovde nije prošlo, oni su probali Eaglesi dva puta da trče. Mislim da je suviše game plan i file takav da rade iste stvari, a očekuju bolji rezultat. A ne možeš protiv elitnog unutrašnjeg linebackera to ne da možeš, radiš, koji nije, je špion pred Warner, koji pokriva više stvari na terenu. Sve stoji, Vanja, ali nije to krivica Jalena Hurtsa, ja ne kažem... nije to krivica DeAndrea Swifta. Ne, ja ne krivim ih dvojicu. To je malo je do egzekucije ofanzivne. Prvo, ajde da krenemo u energiji. Nije kriv Swift što je energija cele ekipe bila, ne, nema veze. Što Jimmy kaže, srećemo se u play-off. To je bila energija Filadelfije. I ja iskreno ne volim kada očekujem derbi i kad mi se jedna ekipa pojavi sa stavom, ovi vode dva touchdowna, to je to, diži ruke. To je bila energija Filadelfije. Ja se slažem, ja ne krivim Hurtsa, niti Swifta. Ja samo kažem kako igra Fila. Uopšte ne krivim nijednog ni drugog. Možda nije ni krivica Briana Johnsona. Ne kažem da ti kriviš. Mora da bude krivica ofanzivnog koordinatora. Okay. Jer, pazi, sve zamisli su takve da... Što je on zamislio da se izvede ove godine, da Filadelfija ili ono, malo ide dobro, malo ne. Evo da pričamo o crvenoj zoni. Zašto nisu postignuta dva touchdowna? Koja je bila ideja? Probao si da trčiš, ne ide. Probao si da dodaješ jedan na jedan na back shoulder protiv najboljeg cornerbacka. Trverius Ward igra fizički. AJ Brown može da nadjača, iskreno, može da nadjača 90% cornerbackova u NFL-u, ali postoji onih 10% koji isti taj futbol igraju samo sa defanzivne strane. Zašto Fila nema instaliran motion da se on makne sa spoljašnjeg hvatača, da je da pređe na drugu stranu, da li da vide, da li će ga pratiti, jer su oni man coverage igrali par puta samo, prešli su u zonu. Ja su imali motion prošle godine sa Steichen? Da li je to opšte futbol koji forcira Fila? Makar imali su u nekim akcijama, ali mali je procenat. Mali je procenat je ono, 10%. Sve u svemu. Treba to da imaš, ali gledaj, to nije tvoja filozofija. To ne treba da ti bude filozofija za lupan, ceo teren. Treba ti bude filozofija za crvenu zonu. Treba da pomogneš ekipi da postigne poene. Jer na kraju dana, touchdown donosi pobedu. Touchdown donosi pobedu. Igo si da su goal, postigli dva touchdowna u prva dva poseda. Druga tekma. Jer 49ersi onda, pazi, imaju kompleks.
M ulaze u drugu četvrtinu sa deficitom od 14 poena. Ovako gubiš 6-0, brate, ništa, jedan touchdown i vodiš. Da, da. To su 49ersi odradili. I onda, ono, poslednji trzaj Filadelfije je bio i onaj sneak, nakon što je Grinlo poslan u slačionicu, što su radili tuš puš, baba, postigli touchdown i onda je odbrana trebala da odradi nešto. Odbrana apsolutno ništa nije uradila, osim što su mašili i obarali neko. Cepali su 49ersi ofanzivno, realno. Ja, da, sad ćemo odbrani. Prvo je napad Eaglesa imao 46 jari trčanjem. To je najmanje od 2019. godine na jednoj utakmici. Gledaj. To ne pamti, znači ta Hrc nije ni igrao tad. Da, to... i ja ću ti ispravim. U pravu si ti bio, veliki broj jari dolazi od Hrca. Sad sam baš pogledao. To je, tipo, to je. 35, 40, 50, 37. Veliki broj. To je 40 jari, 150 mi. To je za očekivati. S tim što Hrc ove godine mnogo više kroz sredinu ide zbog tog kolena nego što ide s polja. Ali ovo je bilo apsolutno za očekivati. 49ers je dobro brane trčanje. Treba da budeš trkačka ekipa sa zdravim quarterbackom i sa power formacijama da bi njima pomerao lance. Fila to nema. Fila nema fullbacka. Fila ima jednog tight enda, jer je Gader povređen. Imaju jednog tight enda, pet ofenzivnih linijaša. Za nema i onoga drugog, bre, onoga Kantera ili tako nešto. E, imaju. Imaju koriste, kao Kantara. Da, ali ga ne koriste. Koliko ga koriste? Samo je sto bio u igru. Ja razumijem, ne izlaze u personelu. Nemaju off-balance formacije. Nemaju onu formaciju sa dva tight enda na jednoj strani, nemaju formaciju sa dva tight enda, ona je iskao na obe strane. To je i samouverenost od njih, jer znaju da imaju najbolju ofanzivnu liniju i ja zaista sam ubeđen u to da je Sirijani u fazonu dovoljna petorica da raščistimo put. Evo da ti ja kažem kao ofanzivac, uvek gledamo da imamo čoveka više. To je ono, s kim? Ti praviš plan, ne možemo mi da trčimo sa naših šest protiv njih šest. Znam. Naročito nekad su ovako talentovanih šest. Kada su izjednačeni brojevi, trčanje će propasti ono, 80%. Ja mislim da Sirijani, pošto je Finland imala izuzetno uspeha protiv slabijih ekipa koje brane trčanje, jedno loših ekipa ove godine, i to je prikrivalo mane, sad prelazimo na odbranu malo. Ti si u pravu ofazio, nemaš tu šta da dodam. Fila mislim da nema trenutno personela zbog povrede Gadarta i zato što je Hurts ozlađen, to je očigledno. Ali defanzivno, i to me najviše brinulo Filu čitave godine, brane sve loše. Najgori su na trećem downu, protivnici u skoro 50% slučaja, 48% osvajaju novi prvi down kad je treći u pitanju protiv File. Crvena zona, već si rekao, dozvoljavaju 68% touchdownova protivničkim ekipom, što je četvrto najgore. Dobro, ali vidi, loša odbrana u crvenoj zoni apsolutno ima veze sa sekundarima i linebackerima koji su Eaglesima loši. Loši deo odbrane, najbolji deo odbrane je defanzivna linija. Ne osvajaju lopte, to pa je onda veliki problem. Da. Dozvolili su 27 touchdowna dodavanjem. Samo Commanderi su dozvolili više. To je tek problem za Eaglese. Defanzivna linija njihova dosta maskira probleme pozadi. Apsolutno. Jer radi se jedan posao. Ne brinem se ja za Phil u regularnim sezoni, jer verujem da će pobediti narednih 4 od 5 utakmica. Ali mislim da u play-offu protiv ozbiljnih ekipa, protiv dobrih ekipa kao što su 49ers ali i Cowboysi... Nema ih mnogo, brate. Znam, zato i kažem. Ako Fila bude Fila prvi ide seed, na Super Bowl. Znam, nego hoću da ti kažem da ta dobra ekipa za Filu, ako bude prvi seed, može da dođe samo u finalu NFC-a. Jer preskaču prvo kolo i onda imaju divisional koji će biti protiv najslabijeg seeda. Ali to će biti Cowboys. Ne mora da znači. Zašto? Ne zato što da će Cowboys će biti peti seed. Pa da, ali ne mora šta da znači. Treba da to znači da treba Detroit ili San Francisco da izgube u wild card round. Ne, Detroit može vrlo lako ili južna ekipa sa juga može da izgubi takođe. Mislim, pa ne, ali ako može južne... da uđe šesta ili sedma ekipa dalje kao ali to da, ali kako će da uđe? Pobediš i Detroit Lions. Ok, to treba se nadje na Eaglesi. Ali i da to budu Dallas Cowboysi, mislim, u svoj poštovanje njima, ali nisu oni nepobediva ekipa. Ne, nisu, ali mislim da su mnogo više mana od Eaglesa, ako oni mene pitaš. Oni su zagarantovali sebi peti sit. Mislim da su trenutno bolji nego Eaglesi. Bolji igraju. I Cowboysi igra po zemlji, vrlo upitna. Ofazivno. Jeste. Dodavanje je dobro, slažem se. Ali dobro. Eaglesi dobro ali da li je bolje od Eaglesa? Ne, ok, a da li je bolje dodavanje Dallas Cowboysa ofanzivno nego što je dodavanje Eaglesa? Sada da. Pa ne znam, vidjet ćemo Dallas Cowboysa protiv boljih ekipa. Mislim, realno nisu imali pa, tako jak raspored. Njihova odbrana protiv dodavanja je bolja protiv Eaglesa. Odbrana Eaglesa. Yes. To je ključna stvar. Ne moraju oni možda nužno ofanzivno budu mnogo bolji. Mislim da su, ajde da kažem, u najgoru ruku sada jednaki. Ali verujem da Dak Prescott će napraviti više problema odbrani Eaglesa dodavanjem nego što će Hrc. Pa vidjet ćemo već ove nedelje. Vidjet ćemo, ali ćemo vidjeti u Dallasu, brate. Ne, mislim, sve jedno. Pa nije sve jedno, zato što playoff će vrlo verovatno se igrati u Philadelphia. Ja nisam ubeđen u to. Ako Eaglesi ne čukuju do kraja sezone. Ne moraju da čukuju. Eaglesi moraju da pobede Dallas da bi bili ne prvi. Ne moraju, brate. Što moraju? Pa ako ne pobede, bit će drugi. Ja verujem da će San Francisco zašto da očisti misliš sve? Da će biti drugi? Zbog San misliš Francisco? Drugi seed? Da, drugi seed. Okej, okay, Dallas će onda igrati sa San Franciskom u play-off. Okej. Okay.
ja, ne, opet, ja te ja mislim ne... da pričaš o Divi, ti pričaš o konferenciji. Ne, ja pričam o čitoj konferenciji. Da, razumem te, nismo se skapirali. Da, lagano. Ja opet, ne brine mene Eaglesi da igraju wild card rundu i divizijsku, ali Eaglesi imaju veće ciljeve, to je Super Bowl. Ja sada ne mogu zamisliti njih da pobede San Francisco gde god da se igra. Sjeti se Giantsa 2010. Road Warriors, iz wild carda do Super Bowla pobedili perfect season New Patriots. To je bilo sada. Samo kažem, znači nije nemoguće. Playoff je u NFL-u stvarno druga priča. To je sezona za sebe. To je ono, igraš od nedelje, živiš od nedelje do nedelje. Ili ti je poslednja utakmica u sezoni, ili ideš dalje. Ili si korak bliže svom cilju. Tako da, znaš, playoff je stvarno druga priča. I vidjeli smo ekipe koje igraju dobro. Jaguars i prošle godine. Chargersi mnogo bolji osjećaj tokom cele sezone. Dolaze u playoff, vode i čokuju. Dobro, Jackson i Jaguars su vezali koliko? 6 pobjeda pre playoffa? Jesu, brate, su kako su ali pobedili. Su bili iznenađenje. Tennis Titans i prvi sve do samo kraja. Mi seti dobili se. Su ih bilo kao, ako uđu svaka čast, Dagi P napravio čudo, Lawrence konča kliknuo, ali vidjet ćemo. I na kraju ušli, brate. Samo mislim da je ovu utakmicu više značila, kao što ste rekli, 49ers nego Eaglesima. I to će da se prenese, jer će ovi shvatiti, olupali smo ih sada. Oni nas nisu olupali prošle godine zato što nama nije igro quarterback, jer je to sve vreme su o tome pričali. Ovo morate prekinem, brate. Nemoj da uzimaš te, znači, koji je bio rezultat? 42-19. Olupali. Nemoj te alibije. Nemoj ove nove generacije. Jesi dobio? Dobio si. Mislim, koji je bio rezultat? Ja ne koristio kao alibi. To znam, je, pričaju ali, svi iz San Francisco. Mogu da priča, ali to su gluposti. Znači, kada izgubiš, izgubiš. Kada pobediš, dobro. Pobediš. To je isto kao da Fila sad kaže, ja nije igro gade, ti Hrc je on povređen cele godine i nije bitno jer je regularni deo burazeru, razlupali su vas. Isto to, ja poštujem, znaš što poštujem, Dibos ja mi da kažem, ja ga poštujem mnogo. Došao je Burazir prošle godine, rekao Bradbury je trash, mi smo dobar tim, raznaćemo Filadelfiju, došao na teren, imao 3 touchdowna i popolo. Brate, respekt, onda možeš da pričaš. Ako ćeš tako da igraš, pričaj kako hoćeš. Ali nemoj to, ja, nama je bio povređen quarterback, ja ovo, ja ono, mi smo imali ovo, mi smo imali ono. Što onda čisti treba da kažu kad su osvojili Super Bowl, povredio se Mahomes, jušao nam Henny i konvertovali smo četvrti down. Dobro, sad nije to isto uopšte, nisu imali quarterback. Ajde budemo, nisu imali quarterback. Znači, quarterbacka nisu imali, nisu dodavali loptu, jer je ovo imao čopu u desnu ruku, Johnson imao potres mozgu, nisu imali quarterbacka. Te brat, Dibbo Samuel imao fumble. Što je imao fumble? Što nije istračao, brate, 2 touchdowna na toj utakmici? Zašto je imao 0 yards after catch, razumeš? Zašto je McCaffrey imao taj jedan prvi touchdown dok je igrao Pardy i posle toga je nestao na celoj utakmici? Da, dobro, da će očigledno da puniš bokser, ne možeš quarterback da ti doda loptu. Bio je Pardy u sledećem drive-u, zašto se nije desilo? Nije se desilo, su bili razneti. I ne možeš da uzmeš alibi. Jeste, nije fair da porediš onu pobedu i ovu pobedu, ali ne možeš, oni ne treba da se brane time. Ne važi se prošla godina, važi se. Jer da nije bilo prošle godine, njihova energija, veruj mi, kada izgubiš od nekog, kada te neko raznese, motiv da ga ti razbiješ sledeći put je 10 puta veći. Njima je trebalo da se desi ovo loše da bi postalo ove godine, ovo čudovište od 49ers. Možemo dalje. Može, samo mi nije jasno zašto sudije izbacile su utakmicu Greenlaw. To sam rekao i komentarišanje. Dobro, ne pravila jednostavno. Čovjek je uradio pesnicu ka čoveku sa klupe. Objasniću ti zašto. Ne sme čovjek sa klupe njega da ubije. I on je bio izbačen. Ne možeš, brate, da te gleda, on, gledaju milioni dece. I ti pesnicu miješ nekako. Ti da budeš uzor. Nije bio pesnicu. Ne, nije bitno. Gledaj, nije ga udario pesnicu, ali bilo ovo. Zašto je svaki kontakt sa sudijom slačionica? Zato što nećeš da, brate, ako deca vide da neko koji je njihov idol, ko zarađuje milione i ko igra u NFL, to je prvo, NFL je ozbiljna firma, preozbiljna firma, na svetskom nivou. Ti ako takav primer šalješ mlađima, doviđenja prijedno. Šta misliš, zašto ne sme da se slavi? Da, zašto ne sme da se kazni? Nose druga, zašto te uče nekoj disciplini, ono, tko njih je loženje, naravno, vojna disciplina i to. Zašto nemaju ljudi, samo u jednom mesecu imaju šarane kopačke? Zašto su uvek obučeni svi isto, kao ceo tim? Zašto uvek izgledaju isto? Zašto postoji disciplina? Zašto van terena ne smeš da praviš glupost? Ste čuli onu priču, onaj momak što je, kome je Tarik Hill uzeo telefon i snimio? Dobije zabranu do kraja sezone. Da. Možda i doživotno. Da. Biće ono nakon mi sezone. Mislim, moraš da razumeš ono što je jedno staro u Americi, korporativna kultura. Likovi od 60 plus godina. Znaš, oni imaju vrlo kratak, brate, prag tolerancije za... Mislim, ajde, nikad nije bilo. Da li je blag, udarac, stvarno udarac jak? Da li je udarac ono guranje ili nešto? Samo uradiš, prvo prime time još isto ono, popodne utakmica, svi gledaju 49ers i Filu. Ne možeš, brate, zvezda si, Greenlaw je opasan igrač, dobar igrač. Prvo napravi obaranje koje ne treba da radi. Znamo je da je ovo obaranje preko kuka, okay, to bacanje. Okej, ima 15 yardi kazne u okviru pravila brate, igre. Skloniš se. Šta je on mogao da ti kaže, da ti uradi, da te pipne, da tebe izbaci iz takta, tvoja ekipa vodi, brate, dominirate.
Znači, imali izgleda, su... samo činjenica mi se da je napravio glupost, on je već uzavreo, dobio žuto zasedicu i ne opravdam. Samo kažem, razumem sled događaja. Naš. Gledaj, NFL ne želi da takvi likovi budu na terenu. Slažem to se. Je činjenica. Postoji razlog zašto su oni takvih likova ratosiljaju. Malo po malo, svi ti vrhunski igrači dobiju ono šut kartu, tako je, i svi, ono, NFL čak preporučuje timovima da ne potpisuje određene igrače. Tako to ide. I suviše ozbiljna firma. Mislim, pogledaj Johnny Manziela, bret. Mislim, ako si gledao dokumentar, samo nesto, to je to. Kad poslednji put, gotovo, čao. Nema više. Samo se proširi. NFL priča sa svim timovima, timovi pričaju me, gle, Antonio ti je primjer, ono, jedna šansa, yes. Druga šansa, treća šansa po razeru. Da si još toliko dobar, nema priče. Brate, jedan Randy Moss je bio ono po znakom pitanja da li će dobiti šansu ponovo da igra. A on, njegove gluposti ne da su 10 puta manje od svega ovoga što smo videli. Jednostavno, ne možeš da udaraš druge ljude ono, na terenu. Naročito ne sudije i članove stručnog štaba. Kogoda je u civilu, on nije član stručnog štaba. On je član trenerskog. Nema kacigu i pedra. Nema kacigu i pedra. On je obezbeđenje. On nema nikakve veze sa stručnim štabom. On se vodi kao deo sidelinea. Staff je, što kaže Miksa. Znaš. I nema kacigu više odepe. Jedno obezbeđenje nije deo stručnog štaba. Staff je, Vanja. Staff nije stručni štab. Deo je sidelinea. Ti imaš spisak. Čak mi u našoj ligi moraš da popuniš spisak ljudi na sideline. Da ne bi bilo... To je staff. Osoblje. Nije coaching staff, nego je staff kao general. To može da bude čovek koji donosi vodu, to može da bude medicinski tim. E, Mike McDaniel je bio staff nekada, kao Waterboy Denver Broncos. Svi su počeli kao staff, brad. Da. To ti je to. Smo spremni, idemo dalje. Vanja, imaš nešto? Da, ja. Dobre. Ajmo, Broncos i Texans. Zašto pričam o ovoj tekmi? Što da ne? Zato što je bila top, realno. Bila je top, ali Texansi sada imaju imaju prednost odnosno na Broncos. Ako se desi da imaju isti skor jedni i drugi, Texansi idu dalje, mada Texansima se sada otvorila ozbiljna priča, jer su Steelers izgubili, a Texans igraju protiv Jetsa. Jedino što je loše za Texans igraju na onom MetLife stadionu koji je ono uklad stadion, ali pričamo o tome posle. Ako budu rešili ovu utakmicu i dođu do 8-5, Browns imaju teži raspored, Texansima se nekako otvara da budu oni peti seed. Možda znači, čak i šampioni divizije. Vrlo moguće, sad sa povredom Lorenza. Pa da, ali znaš šta je problem za to? Zato što moraju da odrade skroz do kraja. To je, i oni su izgubili. Ajde, čekaju zbog toga ih da obe, imaju 1-2 u diviziji, čekaju ih obe utakmice protiv Titansa i jedna protiv Coltsa. Da, ono što je problem, kažem, za njih je što su izgubili Tenka Dela. Nije se pokazalo ovde protiv Broncosa, ali mislim, momak ima 7 touchdownova i 700 yardi, vrlo je važan. Nico Collins sada mora da igra. Ja ne znam koliko Nico Collins može da igra na ovom nivou. Ove sezone je on pokazao te utakmice sa preko 100 yardi, sa 150, do 90 ima na ovoj. To je brutalno. Trčanjem Texansi su nekonstantni. Imaju agresivnu odbranu i CJ Stroud grmi kako igra ove godine. Ofenzivna linija, ne znam kako, oni se krpe, rade brutalan posao. I na ovoj utakmici, zahvaljujući tim defanzivnim, pre svega vrhunskim osvojenim loptama i intervencijama, oni su došli. 3 intersepšena je bacio Wilson. To je to. To je rešilo utakmicu. Ajde da kažemo, prvi je bio baš naivan, Stroud je uzeo loptu, pa to je bio promašaj Russella Wilsona, bacio loptu gde ne treba. Na kraju je prodao tekmu i bi imao treći pokušaj, nije bio četvrti, nije morao u end zonu. Čao se bio... Nije, treći je bio. Onaj drugi je bio brutalan play Stingley-a. Da. Ono što smo analizirali. Ne, ono drugi one play, Stingley, ja tu ne mogu da zamerim Wilsonu, podbacio je, ali vrlo verovatno je podbacio jer nije verovao da će se desiti... Znaš šta mu ja zameram? Zameram mu to što, pazi, to je bio onaj cover 4 na toj strani, safety je zagrizo na post, dole, da. Pretrčao ga je, ali da li si obratio pažnju što je Judy trčao? Judy trčao out and go. On imao out, pobedio linebacker i krenuo go. U toj situaciji Stingley igra između dvojice. Wilson je morao da baci boom, laser lopt, on je bacio balon koji putuje. Ali nije bio savršena situacija u džepu. Nije on ono kao Blake-ovi kao, opa, evo. Ali morao je da baci bolje pas, oštri. Moje mišljenje je da morao da baci i dalje. Jer je Saturn mora se okrene po loptu. Ta lopta treba da ide preko tebe, da sprintuje, skupiš napred. Opet, da nije bilo ovog dodavanja, mi ne bismo videli Stingley s ovim neverovatnim interceptionom. Stingley, dečko je... Dva je imao za tekmu. Ma, to da, nego bio treći pik na prošlogodišnjem draftu. Sa LSU, ozbiljan talent. Napokon ove godine igra, posle svih povreda i problema, igra sjajno, 4 interceptiona u poslednje 3 utakmice. Will Anderson, Ovalija, isto treći pik na ovom draftu, Kida. 2 seka imao na ovoj utakmici, vrši sjajan pritisak. Ono što zameram Russellu Wilsonu i napadu jeste da niti jednom nisu konvertovali na trećem pokušaju.
Ne možeš da pobediš utakmicu da imaš 0-11 na trećem downu. Dobro, to su problemi Denver Broncosa. Na, to su realno problemi su koji limiti. Su prikriveni prethodnih nekoliko nedelja sa onim pobedama. Ma, jer... brati, te pobede su bile ono... Pa to kažem. Odbrana ih je prekrila zato što je imala osvojene lopte, a na ovoj utakmici nisu. Imali su 14 bre lopte osvojene. Ljudi, kakav je linebacker Singleton? 4 utakmice. Kakav je linebacker Singleton? Preozbiljan. Ali eto, ovde je on kriv za touchdown. Pa dobro. Sjeti se. Mislim, odbraniš se. Ekipa dobro, ima. Nije čovjek sve moguće. Ekipa ima. Ali to je nedisciplina. I to je bez veze. Znaš. Ti odbraniš, oni spremaju field goal unit da izađe na teren i on se lik istripuje i ne znaš. Priča se ovom. Nije ga priču, gurno ga je. Da, prvo je ga gurno pa su onda ušli u, i, kao neku svaču. Razumeš? I sudija, pap, žuta zastavica, gol pokušaj i touchdown Texans. Pogledaj rezultat na kraju da je bio field goal, druga priča totalno. Pritom, izgubljene lopte, to je nešto što ne smeš sebi da dozvoliš. A Texans, ti znaš kad igraš protiv Texansa da mora da budeš u bazi, jer Texansi ne gube lopte. To je bila ona anomalija protiv Arizone beše, da je bacio 3 interceptiona. CJ Stroud. Da. Nih imao, imao je 2 do tada. Znači da, ukupno ima 5, znači, oni ne gube lopte. Fumble je lopsu, ima tu izgubljene lopte, ali na dodavanju retko kad greši Stroud i super za Texanse. U igri su za playoff, za osvajanje divizije, najteži put što se tiče osvajanja divizije, biće protiv Coltsa. Jer su Colts već pobedili. Jesu, i Colts imaju nešto što Texansima ne odgovara. Ali dobro, to je divizija i sve je moguće. Protiv Tennessee, u Nashville će biti isto zezdu, jer Tennessee dobro igra, Colts su ih jedva dobili. A za Broncose koja je sad šansa? Pa moraju da se mole da Steelersi sad sa Trubiskim nastave da gube, da kažemo da je Thursday night odigran, Steelersi su već izgubili i od 7-4 stigli do 7-6. Znači za Broncose sada već u sledećem kolu moraju da pobede. Moraju da reše sve te utakmice, da dođu do pobede u konferenciji i da se nadaju da mogu da imaju taj breaker protiv ovih drugih ekipa, jer su bolji u konferenciji protiv Brownsa i protiv Steelersa. Jer iskreno sumnjam da mogu da se mere sa Texansima, ali mogli bi da se mere sa prava Steelersima, sa Brownsima i sa Coltsima. Jer su Steelersi imali baš brutalan skor u konferenciji, mislim da je bilo 5-2 ili 5-3. Sad su izgubili od Patriotsa, to je protiv jedan poraz. Ili igra protiv Brownsa, Broncosi? Ne, mi ukrštamo, ne ukrštamo sa zapadom, mi ukrštamo sa jugom. Aha, okej. Ne, pomisli slučajno što smo igrali protiv vas, pa da, nis, da se na taj način neko ne to pokupa. To je bilo drugoplasirane ekipe, pa da, ali, ne, viš, ali Broncosi su bili... Četvrti, a prošle godine sad ću ti reći da nisu Brownci bili četvrti. Broncosi igrali sad sa Chargersima. Možda su već i igrali. Bre. Lionsi, pa da, zato mi to u glavi. Aha, Patriotsi, Chargersi i Raidersi. Jesu igrali sa Brownsima? Jesu. Jesu, igrali su već kao četvrtoplasirani. Ne, Broncos je pobedili 29-12. Da. To je kada je Dorian Thompson igrao. Mm. Tako je. Znači imaju tu već tiebreaker. Znam da su ili su trebali da igrati, tako je. Vidi, Broncos biće zanimljiva slika u AFC-u i bit će, ja mislim, bar 3 ekipe sa istim brojem pobjeda i poraza i onda ćemo gledati one tiebreaker. Da. Broncosi, mislim da realno, mislim, šanse su i mršave za playoff, ako ćemo realno. No, mislim da njih održava u životu ono splet nekih okolnosti gde najviše odbrana sa tim oduzetim loptama ih održava u igri. Napad stvarno ima problem. Bolje je, mnogo je bolje, ali... Limitiran su. Jesu. Sljedeća sezona, ono, treba bude bolja. Konačno postoji konekcija između Satona i Russella Wilsona. Jerry Judy proigrao malo. A odradi posao, ajde tako da kažem. Trčanje je tu, ali opet ono malo diskutabilno zbog ofanzivne linije. I njihov play calling u crvenoj zoni je jeste totalno čudan. I na ovoj utakmici su imali nekoliko navrata. Oni su primali ovde gol pokušaj unutar 5. Pa je bio sek, pa je oni izgubili su jardažu, pa je posle Wilson morao da izmišlja i tu mora rešio malo Peyton da se još popravi. Mislim, imaš Satona, okej, okay, to je jedna meta gde je ostatak ekipa. Ne, stoji. Trebalo bi da bude Javonte, ali nije. Znaš, i ne pronalaze oni prava rešenja uvek. Ima utakmice. Jer gledajte sve ove pobede. Broncosa su bile... Nisu imali nijednu pobedu kao Texansi, na primjer. Protiv Jaguarsa. Izdominiraju i daju 30 nešto poena. Nego ono, muče se. Najveći broj poena ispravim ako grešim. Pogledaj, to je bilo protiv Brownsa 29. Tako je, greške protivnika. To je najveći broj poena koji su Broncosi ofanzivno postigli. Sećaš se protiv Minnesota. Protiv Chiefsa su imali manje. 19 su primili protiv Chiefsa, imali su 25, ja mislim. 31 Bears, 31-28 pobedili. Eto. Bears. Mislim, stvarno imaju probleme. Evo još jedan, 33-35. A to je bilo na početku sezone, nije u ovom nizu. Da, Bears, mislim, novi ne, niz. Ne, u nizu. Ne. Pošto je niz od 5-1. Pobjeda je ovako, 19, 24, 24, 21 i 29. Sve tih utakmica. Uglavnom je bilo napad, protivnik ima poslednji napad na drive-u, grešku napravi, izgubi loptu i onda Broncosi odu i imaju game winning drive, ali
Broncos imaju dobar raspored. Tri u diviziji, dva puta protiv Chargersa, Raidersa i Patriotsa. Oni moraju, na kako, ako misle su playoff ekipa, da pobede makar te tri, a realno te četiri utakmice, jer jedna je protiv Detroita. Mm. Vidi, sa Chargersima ne znam šta da mislim. Podelit će. Ma niko to ne zna. Niko ne zna, verujem. A Detroit? Ne mogu dobiti Detroit. Baš pričam manjim, vrto, odabiraju ovih utakmica za koja će pobedi sa prosečnim ekipama koje imaju toliko problema, to ti je bukvalno ono baci novčić. Yes. Inače, da napravimo jedan commercial break, nismo se zahvalili Pepsiju za podršku kao sponzora, tako da ću ja odmah da otvorim jedan Pepsi Max, a naravno ajmo tu da je i za sve vas koji želite malo da se osvežite Huddle, Dogma takođe, jedan od naših sponzora. I sada možemo, Srki, traži ovde preko veze da pustiš Green Bay, ja mislim da bi stvarno bilo u redu. Ajde. Mislim da bi stvarno bilo u redu da pustim. Bam! Show me some love. Ljudi, ako ovo nije ono, doktorska disertacija Jordana Lava na o, temu da kako odigrati quarterbacka u svim situacijama na ovoj utakmici, ja ne znam šta je. Ali nikad nisam video da quarterbacku prođe toliko dodavanja sa zadnje noge. Ne znam da si ti video, brate. Da, da. Ali toliko pasova sa zadnje noge koji su bačeni na top mesto. Ali jesi video tehniku bacanja? Koliko si vidio quarterbacka da onom tehnikom dobio? Jednog. To ti je, to je isto kako bi se čudio zašto neko šutira kao Steph Curry i pogađa. Brate, pa koliko likovo šutira na onim stilom, onom tehnikom? Malo. I ako primeniš isto sve, velika verovatnoća da će da prođe. Pritom, oni su zujelice. Sad su izgubili Watsona, ne znam na koliko, to me baš zanima, jer ona zadnja loža, zimi, to je uvek zeznuto, znam iz ličnog iskustva, to može da bude nedelju dve, može da bude mesec dana, ne znam gde je ruptura, ne znam da li je dole, gore, ima da tri ruptura stadioma, ne znam da li je ruptura ili samo lagano istegnuće, ali dečko je ušao u dobar ritam, tražili su, forsirali su, grešili su, jer su pokušavali tu konekciju da uspostave. Bukvalno tvrdoglavo su pokušavali na silu da stvore hemiju između ali Lava i Watsona. Ove nedelje je mnogo hvatača hvatalo. I Reed je hvatao. Ali to je već mesec dana. I Dobbs je hvatao. I ovaj Vicks je hvatao. I Kroft je hvatao. Kreft, izvinjam se. On je drugi Titan jer je Musgrave povređen. Da. Obojca na Wiley. To viš dugo traje. Naš. Oni su baš ono, klinci koji, svi hvatači su 4-3. Ono, između kraj 4-2 i 4-4, ajde da kažem. To je brzina, ozbiljna brzina. Pritom, svi imaju istu građu. Niko nije strvina, niko nije previše popunjen. Svi su, Watson je najveći. Watson je imao ga. Brate, je visok. I onda on dobije taj izgled ono da je, da kažemo, fit. Pa, srki, ima krupa ran. Da, ima. Ali opet, ono, dug. Jeste. Vitko deluje. Tako mi svi deluju. Da su svi ono, vitki, brzi. Pritom, ti na to sve dodaš playbook Meta LaFleura koji odlično ima kretnje. Dillon se rastrčao opet i to je vrlo važno. Ali ova utakmica je baš bila, prvo Chiefsi nisu imali pravo rešenje. Opet, kada stigneš do crvene zone i bosneš field goal protiv ekipe koja je u elementu, a Packersi su u elementu već tri nedelje. Mm-hmm. Imaju tri pobede u posljednje tri utakmice. I nekako deluje da si mora da odgovaraš touchdownovima. Nisi odgovarao touchdownovima, pa čeko je bio izbačen, iako je bio tu, da kažemo, jedna konstanta u ekipi. Bez veze, dođi ćemo do onog finalnog playa, do finalnog drive-a Chiefsa koji je bio ono možda za izjednačenje, ali opet stalno pričamo o tome. Ne treba, šta su mogli da urade? Da izjednače rezultat, nisu mogli da pobede. I to sa Tajanom i tu dva poena. Tako je. Do tada su imali 10 šansi, Mahomes je bacio interception. To je zapravo odlučilo. Ponovo je pogrešio, bacio je baš najavan interception na ruti koja je trebala da bude iz slota fade. Ali ona je dobra reakcija odbrane. Jeste, ali ta lopta treba da ide baš s polja. Podbacio je Mahomes. Pogrešio, mnogo puta grešio ove godine, nije prva utakmica, Mahomes ima veliki broj izgubljenih lopti ove godine, to je nešto što uvek ide ispod radara jer ono kao talentovanje Mahomi. Hvatači su opet imali ispuštene lopte, ali nekako kažem, samo da je crvena zona bila efikasnija ofanzivno, da su dali jedan touchdown, naprimjer prvi drive je bio, mogli su odaju touchdown i da bude druga priča. Na kraju je bilo 14-6 na polovremenu ili 17, ne mogu da se setim. Možemo da vidimo, Srgi, ponovo. Znam da su Packersi dali dva touchdowna u prvom polovremenu, Chiefsi su dali dva field goala u prvom polovremenu. Tu se već napravi razlika i onda ti moraš da juriš. 14-6. A šta rade Chiefsi loše ove godine? Igraju u drugom polovremenu loše. I sve se na kraju svelo na njihov posljednji drive koji je bio ono diskutabilan iz nekoliko razloga. Prvi, eto, pričat ćemo o tome, mislim da treba da pričamo o tome, to je trčanje Mahomesa ka autu i udarac koji je bio u terenu od strane safety-a koji je karakterisan kao nepotrebna grubost. Tako, čekaj, to je isti taj udarac je Herbert dobio od Gina Stone-a u autu,
ništa. Da, sad ću ja ti kažem jednu istinu koja je tužna, ali evo, jeste. Znaš koliko puta je Lamar dobio taj udarac? Isto veliki broj puta. Dobio je 50 puta. I znaš kad će dobiti žutu zastavicu? Nikad. Ali to je razlika između svih quarterbackova i Mahomesa. Znaš koliko puta je Brady dobio zastavicu za nešto, a ne. Niko drugi nije dobio zastavicu. Ali postoji rešenje. Kada Herbert Lamar i ostali budu osvojili dva puta MVP i dva puta Super Bowl, e onda mogu svi oni da stanu u red i da kažu sudima, je može žuta zastavica. Stoga ja poštujem tu odluku. Da li je nepotrebna grubost? Postoji, nije, trenuje. Ne, ne, stoji. Ma šta, kao krenuo je napolje? Krenuo napolje. Ma daj, Kenny Pickett na kođu krenuo da uklizava pa je odustao. Nema se zezam. Ne, brate, čekaj, igrač ja ne pravdam, u terenu. Stoji. Ali je Patrick Mahomes udarac koji ide u aut. Namerio je da ide ja u out, da on ide. Krenuo je u out, yes, vidiš da ide u out, sve sudije vidi. Ja sve to znam. Čovjek ja, je u out, ja podržavam, out, dok ja podržavam terenu, svaki ovaj udarac, razumiješ? Ja bi podržio da ga je saseko po nogama. Mislim da bi lakše život bio u AFC, u totalnom. Baltimore je vjerojatno bio prvi sin. Što kaže Steve? Pazi. Što kaže Steve? Otvorim fioku i na vrhu. Vi trenutno niste prvi, trenutno ima ja. Znam, polako. otvorit ću i tu fioku. Igramo protiv Dolphinsa, pa eto. Pretucite tu ili zapravo ne, pretucite tu. Tako je. Tarika Hila, nemoj tu, tu je već i može donekle. Realno gledano, kada imaš takvu zvezdu quarterbacka i kada je njegova namera da ode u out, to su pregreške. Mislim, kako su prošle godine Chiefs došli do Superbola? Sjeti se, protiv Bengals. Krenuo je u out, zagazio, jeste bilo u out, jer je zagazio jednom nogom, ali dobio je gurkanje. Na a dobro, nije, gurkanje je nekad opasnije. Ja, znaš, kada te ja dokačim i onda ispružim ruke, tako to je dodatna inercija. Gledaj, ali Mahomes je tada pao kao da ga je udario malj. I Mahomes voli da glume. Mahomes samo širi a ruke. Glume. On samo priča, on se samo žali. Svaka odluka je ono, šta. Mahomes to baš često radi. Ja to nisam vidio da radi iskreno Herbert. Steph Curry u NFL-u. I sudije su, ma koji Steph Curry, brate, nežal... igra i hrabro. Ovo ti je ono, žali se. LeBron i Harden zajedno, da. Puta tri. Jes, to je hard. Gledaj, ne mogu da kažem da nije trebalo da bude ubačeno kada uzmem u obzir suđenja, jer sudija će uvek za Mahomesa svirati tako. Ali pogotovo Mahomes, koji ima foru, kao trči ili u aut sam urodio, 2 yarda. Brate, ne može. Ima on tu foru, krene ka autu i ti misliš što je to krenuo sam urodio ovo. 2 yarda ekstra, ako je blizu prvo dana, prvi down, ako nije, još 2 yarda. Jimmy, ako bi neko tukao Mahomesa, to kvalitet ja proizvoda NFL-a bi opao. Ali činjenica je da će sve sudije, kada sude za Chiefs-e, naginjati da bace zastavicu. Zato je bačena. Da je bilo koji drugi quarterback, ja stvarno mislim da ta zastavica ne bi bila ubačena. Naravno. Ali opet mogu da razumem poseban tretman, jer uvek najveća zvezda u ligi ima poseban tretman. Jordan ima poseban tretman, LeBron ima poseban tretman, Brady ima poseban tretman. U ovoj eri Mahomes je najveća zvezda. Možemo mi pričamo šta hoćemo, istina, jeste. Ali trenutno najveća zvezda u NFL-u je Patrick Mahomes. Zato je dobio taj prekršaj. Ali to nije razlog, jer gledaj, više bi Chiefsima značilo da je to bio ono pokušaj za jedan, nego što nije sviran pass interference koji je ono 1/1 pass interference. Očigledno, da. Pa znači, sudijska kompenzacija je bila 100%. Ali to je kretenski. To je najviše mrzim. Ja slažem. Ja sam najviše da se sudi ono što vidiš, ono što je ispravno i to je to. Jer ti na kraju oštetiš gol pokušaje, gle, on bi bacio sa 10 yardi unazad, bi bacio ovaj post, napravili bi oni ovu akciju, to je bila izolacija, da bude 1-1 i pass interference je bio čist. Igrač defanzivni napada kroz leđa ofanzivnog igrača loptu. To ne smeš da radiš. Ti možeš da ga undercutuješ, možeš da igraš u vis na loptu, ali ne možeš kroz leđa s kontaktom, pre nego što je lopta bila dotaknuta da od strane ofanzivnog igrača, da napraviš kontakt. To ne može. To je interference 100%. Tako da, bili su oštećeni Chiefsi, ali opet kažem, šta je nama garantija da su dobili loptu tu, da bi dali touchdown i konverziju za 2 poena. Pazi, Patrick Mahomes je prvi put u svojoj karijeri, čak se i gore situacija nego protiv Zacha Wilsona kad je bilo, kompletno nadigran. Manji broj kompletiranih dodavanja, manje yardi, manje touchdownova, više interceptiona, manji quarterback ranking, manji passer rating, plus su izgubili utakmicu. To se nikada nije desilo. Jordan Love je kompletno nadigrao Mahomesa. I samim tim odbranu Chiefsa, pošto su Chiefsi dozvolili 27 poena. Da, jedan field goal je bio nakon greške Mahomesa, ali su se tu odbranili, ali 3 touchdowna, prva akcija odmah je bila prelepa. Odmah duboka lopta. Napali ko je uhvatio Watson, čini mi se sjajno dodavanje, još bolje hvatanje. Lavi i Packers su prošetali 3 puta do end zone. Dobro, ajde malo stvarno kada pričamo o tome ko fali i na jednoj i na drugoj strani, ja mislim Bolton. Da Bolton što fali ovaj Chiefsima,
koliko god oni maskiraju, ta odbrana mora da igra malo na višem nivou. Ne smeš da dozvoliš 27 protivnicima ako želiš da pobediš. I Drew Tranquil se povredio isto na početku, znači igrao si sa backup od backupa na poziciji unutrašnjeg linebackera. Zato je bilo malo lakše za Packers. Ali opet ne želim ništa da oduzmem Packersima, ovo je bravo za njih. Svaka čast. Ovo je, ako pričamo o tome kako je raspored nekome naklonjen, a nekome nije. Ajde da kažemo, Packersi dobili Lionse, prvaka divizije, top 3 ekipu u NFC-u, dobili Chiefse, prvaki divizije, top 3 ekipu u AFC-u. Znači, ako si rešio top 3 ekipu u NFC-u i AFC-u, brate, hoću da te gledam u play-offu, preću da radim Packers-e ako moram već da biram, nego što bi radio polupane Vikings-e sa Josh Dobbs-om. Ili bilo koga si ili bilo, bukvalno, ili bilo koga si. Znači, dajte mi Packers-e u play-offu, želim. Pazi, LeFleur u svojoj trenerskoj karijeri crki 16-0 u decembru. U decembru LeFleur ne gubi, brat. Nikad nije gubio. Temperatura raste, brat. Tako je. Pa vrlo lako može da... Može pred kog igraju, izvini, do kraja, ako ti nije problem. Imaju Detroit. Detroit su dobili, imaju... Imaju, nemaju Detroit, ja mislim. Jel imaju još jednom Detroit, a? To će biti dobar meč. To će biti odlično. Ne mogu da ih nađem. Imaju Giants, to je Monday Night, inače dve utakmice imao... Su oni baj ove nedelje, jel? Ne, igraju Monday Night. Monday Night igra protiv Giants. Giants. Aha, evo. Dva Monday Night imamo. Da, to znači, će biti Giants veselo. Su prvi. Okej, okay, to nakon baš. Nakon toga idu Tampa Bay Buccaneersi. Ha, to rešava. Carolina Panthersi. Minnesota Vikings i Chicago Bears. Znači, nemaju Lions. Nemaju, da. Znači, stvarno... Lions su pobedili i podelili sa Lionsima. Stvarno im se otvara da pobede makar 4 od 5. Dobro. Ako pobede 4 u play-offu su nema dilema. Tako je, to je 10. Sa 10 si lagano u play-offu. Sa 9 si vrlo verovatno u play-offu. Sa 10 si šesti nosioc. Jer ovo kad pogledamo ostale ekipe... I opet ti kažem to ono o čemu ti pričam, zato što si pričao malo pre. Ako oni budu bili protiv Detroit Lions... Iskreno, ne, ali hoću to da ti kažem. Nije ti, mi govorimo o Lionsima kao ono, ba, dobit će oni tu ekipu iz Valkara. Brate, igraju kod kuće, ali ne. Ako nalete Packersi, ja nisam toliko siguran. Naginjao bi malo na Lionse, tipa ono 51-2%, ali Packersi su ta opasna ekipa koja može da ih reši, jer su ih već rešili. Pritom njima nije igrao Jair Alexander protiv Lionsa. Jesu, ne, sve to stoji. Dobro, šansa... za Lionse nije ključna stvar, ti ne igra DB. Ne, zato što za njima zaustavi... Za pa ne, mislim, kad, protiv Lionsa kad igraš. Ako ti ne igra neko ko je dobar rusher, onda imaš problem. Trebaš gofa, staviš situaciju da... Trebaš da staviš, ali treba i ono malo što dodaje. Dobro, istina. Treba zaključati hvatače, razumiješ. Ima stvari koje... Zato kažem, nije mi slika u... Može da se desi svašta, pa baš može da eskalira ovaj playoff. Jer opet, ti Detroit Lionsi, kao i Seahawksi, kada jednom izgube u sezoni, kada budu razneti od strane neke ekipe, ja ih više ne smatram za nepobediv tim. To mora da... To jednostavno mora da bude tako. Kada daš 3 poena ili 6 poena protiv nekog protivnika, oni ti metnu 30+, više nisi relevantan. Mislim, jesi dobar u svoj diviziji, u svom selu si glavni, ali Brazeru u play-offu je grad. Ovo, za to je samo da se ne dožem. Lions je poslednje 4 utakmice dopuštaju 30 poena. Nešto nije okej. Senci, okay. Senci su mogli isto da ih reše ovde, mislim. Dobar, pre comeback, dobar. Da. Mogla da se desi. Šta nam ovo govori o Chiefsima? Su ovo problemi? Kako pa gledaj, ne znam, jer da je prošla nedelja nije bila dobra, oni su nekonstantni, to je problem. Mm-hmm. Nekonstantni su u dodavanjima, nekonstantni su u utakmicama Mahomesa gde on ne greši, nekonstantni su u produkciji i to su u stvari najveći problemi, jer prošla nedelja je bila vrh. Raidersi su krenuli dobro, poveli su, sećaš se, radili smo meč, delovali ono, vidi Raiderse, povešće ono za 2-3 poseda razlike, međutim Chiefsi pap, 30 poena na kraju. A problem je što Bolton ne igra dve utakmice sa redom u prva dva drajva dopuštaju po touchdown. Puštaju? To vidi, je baš meni problem. Je veći problem 19 poena. A analiziraću šta su Packersi uradili odlično defanzivno. Rush. Ja sam pričao kako se igra po tima Holmesa, drži ga u džepu. Realno, Mahomi voli kada ide pritisak da on ne pobegne napolje, tu je mnogo zeznut. Jer ima nenormalnu konekciju sa svim svojim hvatačima, imaju odličan coaching kada je broken play, šta ko radi, gde ko ide, ima Mahomes koji to radi fantastično, plus istrči kada god mu se to otvori. Šta se ovdje desilo? Rush Packersa sa strane, da kažem bočni, nije bio predubok. Mnoge ekipe greše, krenu predubok. Mahomes voli, on se inače povuče duboko. I onda on voli kada vidi da ide pritisak još dublje, da uđe unutra i da zna da ima veliki prostor. On stoji na 5 yardi, uzme loptu, povuče se 3-4 koraka nazad. To je realno 7-8 yardi linije skrimidža. Ako pritisak ide na njegovo, da kažem, zadnje rame, zadnji deo ramena, to znači da taj pritisak ide na 9 yardi od skrimidža. Šta on ima? Uđe 3 koraka unutra, on ima još 6 do linije skrimidža i najverovatnije ogroman gap između tog enda koji rašuje. I defanzivno tekla koju unutra. I možda i kad uđe unutra opet na stranu. Pobegne na stranu, upravo to. Packersi su to uradili ovde sjajno. Plići raš, 3 jarda, 4, i kad to Mahomes vidi, nema unutra. On krene unutra, zamrzne za trenutak,
pritisak stigne sa spoljne strane, sredina je već dobro zapušena, nekoliko sekova. Van Noy je imao sek, Preston Smith je imao sek. Lukas Van Ness, misliš? Da, što sam rekao, Van Noy. Da, Lukas Van Ness. Tako da su Packersi defanzivno stvarno uradili odličan posao. Hoću da kažem, ne da su odradili, jer njima fali Devondre Campbell i fali im J.R. Campbell. Da, ali protiv Lionsa nije. Aha, da. Znači, igraju dobro već dve nedelje u nizu protiv dobrih ekipa, a fali im najbolji igrači. J.R. nije igrao na dve, Campbell nije igrao na jednoj i oni nekako kompenzuju. Ja verujem za playoffs, vi igraju. To je ono, iako te nešto malo boli, možda se i Stokes bude vratio takođe, on je važan deo tog defensivnog. Njima je safety igra Nixon koji je on igra specijalnog tima i on je imao interception ovoj utakmici. Cornerback. On je ono DB. Hybrid nešto. Da, specijalnog tima u smislu ono, on realno igra. Da, vraća kickoff i punt, ostavili su ga sada. No, on je starter, on igra sada. Valentine i Valentine takođe igraju. Valentine i Valentine? Da, da, 35-37. O, bože. Stavili, napravili Novajer su. Treba je 7 broj 14, drugi broj 2. Otpustili su, to jest, poslali su Rasula Douglasa u Bills. Znaš, oni su ostali bez... Ne, ja sam pomešao dok sam komentarisao. Izvim što te prekidam. Ja sam stvarno pomešao, gledam, sam Valentine ima. Ja rekao, Valentine je stigao do lopte kada on Valentine, ja rekao, ko je to? Zato su ih birali. Da su ga birali, da su da, dobro birali su brojevi, samo 14 i 2. 35-37. Za ovih va i ba. Vi i bi. Da, ako kažu... Tine is the same. Vi bi. Onda dođe dalje. Srki. Ajmo dalje, imaju grupu vi bijeva, ne di bijeva. Kao di biz i vi biz. Dođite ovo. Bengals Jaguars. Devet igor. Ili Jaguar, pušta neki zvuk? Pušta, koji? Kao ranjena puma. A, rekao sam Jimmy-u za Ligera. Znači... Nisi ni ti znao za Ligera. Šta vi ljudi radite slobodno vreme? Ček, vremen. Samo mi objasni. To je nešto što bi voleo da vidim posle ponoći na National Geographicu. Pokazat ću. Moment nastajanja. A, to nema. Kako si rekao? Ligera? Da. Ne, šta? Nisu genetični. Šta, ove proveti? Slušaj, sveđa nema. Nema nije, parenja, pa tako se kaže, nema parenja. Bre. Kako to izgleda, bre? Kako je, bro? Ja sam te razumio tigar da je... Tigar sa lavicom ne, ili lav sa tigricom? Ne, ne, imaš, to je... Zvuči ako je mužjak lava i ženka tigra, onda je lajger. Dobro. Ako je mužjak onda tigra... Onda je tion, šta? Da. Tajan. Tajan. Ma da! Previše se mi ljudi igramo, ono... Pa šta ti je tu kreator. Novo, brad? Pa šta ti je tu novo? Strašno. Pa znamo. Šta misli, zašto imamo hiljadu rasa pasa? Kako to izgleda? Kao, ajmo, znaš kako? Ajde. Znaš kako izgleda? Izgleda tri put veći od tigra i lava. Ne, to. Momenat, čin nastajanja ili početka, začetka, pa, to ti kažem. Ili, vrete, tigrici stave, vrete, neko perje, vrete, možda ili... Možda casting na kauču. Ili lavicu ofarbaju. Na onom našem kauču, što je bio. Vičin gavor i krenu. Ja, ja kad sam vidio tu zver. Šapa. O, kao... A jeli, kapiramo. Pa, ovakva. Šape ko televizor. Živi kratko i teško. Pa teško da. Pa mora vrati da teško živi. Izgubi... Vid vrlo rano. Ne. Nego nema ništa što sprečava rast. Genetika je tako je... napravljen da onda izgubi kontrolu rasta. Koja je varijanta? Može da ide u nedogled. Lav i tigrica ili... Lav i tigrica. Izgubi... Ne, može da ide u nedogled. Koliko ne da hraniš. Ne mešajte, brate, dinosaurusi su već izumrli. Pa mogu, brate. Kažem, mogu. Ima hrane dovoljno. Da. Znaš. Brate, on kad se propne na zadnje noge i kad se podigne gore, može da dohvati 5 metara, 6. Jezio. Stao je čovek na onu stolicu sudijsku od teniskog sudije, stao gore i drži cuclu i on se propne gore i... Znači, ta mitska bića su realna, brate. Ja kažem, da, veš, naše je pragnje, ja brate. Još oni ga kao na povode se drže. Ali da mislim, odim govaciju, kao mislim na tebe. Je bilo ono kao, ne brinite, vezan je. Ja se presekao, a ova jedna žena ga hrani sa, kao on bočicom. Lavom još ga udara kao, ne tako. A dobro, on je odrastao u kontrolisanim uslovima. Ma nema da odrastao u čemu hoćeš, druže, ja, jedno da je klepi. Glava, ma šta da je klepi. Znam, ali kad je bilo malo, bez kanđi i zuba, oni su se s njime, brate, ma, družili, hranili se, je naviko na njih, neće im ništa. Ajmo dalje, nećemo na ovaj... Witching Hour još je rano. Ali tigar, Bengals i Jaguars. Jack Browning, bet. Tigar koji riče. Nisu očekivali. Niko on nije očekio ovako da dobro igra backup quarterback. Ali opet, hoću da pohvalim momka, jer je u drugom polovremenu protiv Ravensa bacio touchdown i povezao se protiv odbrane koja, da kažemo, vrši ozbiljan pritisak. Pa i sledeće nedelje takođe igrali su protiv Steelersa koji takođe vrše dobar pritisak. Izgubili su. Nije se najbolje snašlo, tomu je bio prvi start u karijeri.
I evo ga drugi start u karijere koji je gotovo savršen bio. Mislim, Jaguarsi osvajaju lopte i vrše pritisak. Međutim, game plan, ja uvek govorim, game plan mora bude napravljen za ekipu koju imaš protiv ekipe protiv koje igraš. Zach Taylor je doktor toga, on doktor. Stvarno zna da napravi dobar game plan. Jer kada god ti pomisliš da ono, ne igram quarterback, bukvalno ono, zaustavit ćemo ih, on neće ništa da uradi. Izoluj Jamara Chase-a, daj mu nekoliko dobrih situacija, on će da napravi play. Dej Mixon, ajde da pomognemo quarterbacku. Priča se da ofanzivna linija nije toliko dobra, ajde da trčimo, ajde da pokažemo fizikalnost ekipi koja, mislim, ove godine Jaguarsi kada su naletili na fizikalnu ekipu, 49ersi su ih očepili baš u Jacksonville. Igrali su protiv Texansa prvu utakmicu ove godine. Texansi su ih razbili isto u Jacksonville jer su ih pocenili. Nisu uopšte bili fizikalni protiv njih. Ja mislim da su pocenili ovde malo i Bengalse, da su mislili da će mnogo lakše. Bili su u toku ove utakmice u egalu dok se Lawrence nije povredio. I onda su osetili agoniju Cincinnati Bengalsa. Šta znači kad ti se povredi franšizni quarterback i kada realno gledano sezona krene nizbrdo. Taj potez to što se desilo, Lawrence odlučilo utakmicu, imali su odličan drive pre te povrede, išli su ka touchdown, nisu bili dalje blizu, bili su tipno koliko, 35 ili malo i više yardi na protivničkoj polovini i išli su ka end zoni, ali nažalost nije se desilo, povreda Lawrence, pričat ćemo malo više o njoj za sekund, što se tiče... sekund. Što se tiče... što se tiče... Pričaj, počni. Da. Bengalsa trčali su, to si ti rekao, 159 yardi su imali, a bili su najgori u NFL-u pre okola. Što znači da je Mixon radio, Chase Brown donekle imao efekta. To je ono što je Mixa rekao, Zach Taylor i game plan. To je upravo bilo ono, šta mi imamo, protiv čega igramo. Znaš, mora Mixon, mora se rasteriti mladi quarterback. Drugo, taj mladi quarterback, nećemo da budemo u fazonu Nathaniela Hacketa i kao ono, nemamo Rodgersa, ne veze, ali imam plan za Rodgersa, ne. Nemamo Joe Burrow, super, kratki pasovi. Forsiraj kraće dodavanja, daj loptu Chase-u, daj loptu svom playmakeru ruke na slantu, na kraćim dodavanjima i ono, neka ima yards after catch, realno. I odličan game plan Taylora, defanzivno, jako dobra utakmica Cincinnati Bengalsa. Boyd ima dobar dan, isto moramo Boyda da pohvalimo jer osvaja dosta prvih downa. On je onako eksploatisao malo fokus na Chase-u, na Higginsu. Higgins nije igrao mnogo dobro na ovoj utakmici, ali svako hvatanje je bilo prvi down i u vrlo važnim trenucima. Ali je Boyd znao da pomeri lance i da nastavi drive i to je opet važno. Da, nije... Ajde, reći. Ono što sam htio da kažem je, dobra stvar kad imaš rezervnog quarterbacka koji je odigrao pogled 32-37, brutalno, što on nema konekciju ni sa kim. On baca loptu tamo gde je otvoreno i tamo gde je plan, realno. Mislim, takav je i Joe Burrow, i oni su distribuirali loptu, ali Browning je ovde stvarno radio odličan posao. Browning je postao tek šesti quarterback u poslednjih 20 godina gde ima preko 350 yardi dodavanjem i preko 85% kompletiranih dodavanja. To su Lamar Jackson, to je Brady, to je Herbert, čini mi se da to uradio Drew Brees jednom, ne mogu setim ko je peti. Quarterback nije toliko ni važno, ali ono što je važnije jeste pitanje od publike, šta se dobija kombinacijom vidra i lasice. I lisice. Da, vasica. No. Ili lidra. Vila. Opasno je. Da, da. Vidrolo. Vidrolo. Može. E, sad će to u može. Popisu e, stoji. Znaš kao, ne znam kako se zove, ali tamo ni pacove ludilo. Boje nego Mišomar. Da, ali ne, što se tiče Lawrence, eto, prošao taj sekund. Ako ne bude Lawrence mogao da igra na duže staze, to je to. Jackson i Jaguars moguće da propuštaju playoff, koliko gotovo zvuči sudo. Mislim, ne zvuči. Sa 8-4, sa divizijom kakva jeste, sa dve ekipe koje imaju 7-5, to nismo očekivali od juga AFC-a svakako. Better, ja ne znam koliko će... On je igrao okej, ali završni udarac nije bio tu. Prvo, McManus je promašio field goal. To je isto bitno. To je bio veliki problem na tom drive-u kad se povredio Lawrence. Dobro, i McPherson je promašio field goal. Jeste, ali ti si spomenuo... To ću da precrtam jer su obojica promašili field goal. Ti si spomenuo high ankle sprain pre još u podcastima da je to povreda koja je ne znaš koliko... Zagonetna je. Mislim, tako je. To je individualan oporavak. Možeš se oporaviš, možda ne. Mislim, ali, može, ti možeš da igraš kroz to. Ja sam igrao sve vreme kroz to. Ali šta ali je... Ali dođe jedan trenutak kada posle ne mogu stanem na nogu. Šta je stvar te povrede? Kad misliš da si dobar, nisi. Nisi uopšte dobar. I upravo ono što kaže Miksa, možeš da igraš kroz to, a zapravo ne možeš da igraš kroz to i tu su zapravo problemi. Šta ta povreda najviše vuče? Prerani povratak, a kad se rano vratiš, em ne igraš dobro, em veća šansa se povrediš opet. Znaš šta mene ovaj brine dosta? Etijena nismo videli.
U jednom momentu, u jednom drugom momentu, poluvremenu. Etienne je nestao, brate. Znači, bukvalno je nestao. I to se dešava često ove sezone kada su Jaguarsi u pitanju. To me plaši. Da li odustaje od njega ili on ne isteliveruje? Ne, ja mislim da odustaje od njega. Mislim da je ono, imamo, ok, sad možda neće, jer nemamo više Trevora Lawrencea, ali većina lige naginje ka tome. To mi je jako čudno, bre. Najbolji koordinator, ono, ide trčanje. Bengalsi nisu tolika elita u odbrani trčanja, to govori njihova divizija koja im jako dobro trči. To ja stalno pričam, kad pogledamo statistiku koliko oni dozvoljavaju trčanje. Samo uzmite u obzir da su vrlo verovatno već dva puta igrali protiv Brownsa i Ravensa. I tu su vrlo verovatno dozvolili 1000 yardi u svoje statistiku u te četiri utakmice. Mislim, još imaju i Steelerse koji ono, obično im krene baš protiv Bengalsa da trče. Nekako Etienne uopšte nije bio u planu za ovu utakmicu, što je velika greška, on mora da bude u planu. Sad bi trebalo da ga vrate. Ono. Christian Kirk se povredio. Isteglo je preponu na prvoj akciji. Bez njega je druga priča totalno. Jer on je slot. Lawrence ima dobru konekciju s njim. Ako se posle samo osloniš na jednog hvatača s polja, to su veliki problemi. Imao je Zay Jones dobra hvatanja. Imao je Ridley, naravno, svoje momente. Ali Kirk predvodi ekipu po prvoj uhvaćen hjard. Gledaj, Kirk je onaj koji će dobiti svoj dual slot. Hvatač je najmoćniji hvatač. Ako je dobar hvatač u NFL, jer on ima najslabiji matchup, njega nikada ne čuva prvi korner. Nikom. Osim ako nemaju ono baš ni levog ni desnog outside hvatača, onda može najbolji korner da se šeta i da ide na slota. Ali uglavnom slot ima linebackera i safety-a. Mislim, vrhunski slot receiveri trebalo bi da mogu uvek da dobiju taj matchup. Ta povreda mi je delovala ozbiljnije nego povreda Christiana Watsona. Gledaj, prepona isto, pa, pritom govorim o skill igraču, prepona te spreče da trčiš 10 ruta. Nema kad, ne možeš da skreneš, brate, to sve treba ti prepona. A yards after catch, isto upitno. Ali jako je teško i da dobiješ separaciju da napraviš. Da. Ne možeš da napraviš, da raširiš noge, ne možeš speed cut. Znači, bukvalno sve moraš da trčiš da telefoniraš. Kada trčiš moraš da, pa da skreneš. DB-evi u NFL-u jedva čekaju da uradi da. Odnosno, tu zalepe se za tebe. Mislim, ili može, jumpuju rutu. Ili legal contact možda jedino ti pomogne tu. To su problemi veliki. I u sledećih mesec dana mnogo teška priča. Njih čekaju i Ravensi. I to je taj breaker vrlo verovatno posle koji mogu da izgube za... Čini mi se i Kolci isto. Gore. Sad ću vam reći, pričamo o Jaguarsima. Da. Tako, nisam otvorio. Browns i ove nedelje. Ravensi. Buccaneersi, Panthersi, Titansi. Ovo, Buccaneersi, Panthersi, to je ono... Kraj, da. A Titansi kod kuće ili gostima? U gostima, kod tenisima. Aha, tenisi. Nisu naivni u gostima. Ali problem je odbrana. Kako dozvoliš skoro 500 yardi backup kotrbe koji 34 poena? A dobro, dobar game plan ofanzivno. I ovi screenovi za Mixo, znaš, lepo su ih rastavljali, malo po malo, malo chasing. Manja, yards after catch, veruj mi, to je neodbranjivo. Ja. Imaš hvatača koji može yards after catch i rekao sam ti, u NFL-u se ne brani prvi 5 yardi, ne brani, znači to će biti uhađeno. I opet čega sam brzo dodavanje. Onaj fade koji je bacio Browning za Jamara Chase, to treba izdvojiti i vrtiti, znači svaki trener kotrbekova treba da uzme onaj klip. Kad je bio cover 1. I da dovede ovako, jedan na jedan situacija, safety u sredini terena. Koliko sekundi bacaš fade? Uzmeš loptu, baciš fade. Ta treba da ga baciš. Jer ako budeš uzeo loptu i pogledao, safety je već prešao 5 yarda. Sisko je baš bio duboko, to je plitko. Baš kod je bio cover zero. Uopšte mi se nisvi do gde staje Sisko. Svi to radi. Piri, možda je bila akcija da je on igra Robera. Znaš, da ne pokrio duboko, da nije klasičan cover 1, nego da čeka break in rutu i da skoči. Koliko fade-ova je bacio Browning do tada? Nijedan. Pa zato. To, razumeš, oni vide rezervni kotrbek odmah, ono kao neće on bacati jedan na jedan, ali ti mora da veruješ u svoje playmakere i mora da veruješ da će biti dobro dodavan. Znači ga sam setio? Dodavanje Tylera Boyda. Grozno. Ono je kao da je tražio ovoga. Mi smo bili u prenosu. Šta? Što? Bro? Pravo ruke. Ono, bukvalno ono je odličan pas. Ono je nemoguće da ga nije video. Površan čoveku. Ne znam kako nije mogao ga vidjeti. Crnom, brate, jedini. Ovi su belom. Znači, ono, svi tvoji su u belom liki, u crnom i ima 2 metra i ovo liki je. I ti mu baciš pravo u njega. Dobro, tendencija ljudi je da gađaju metu. On je promašio metu, ali je pogodio. Brate, ako me razumeš. Meta nikad je bila pogrešna, ali je pogodio. Nikad više Tyler Boyd ne dodaje. Nikad ne više. Ne bi ja baš skočio na taj zaključak. Znaš ko njima dobro dodaje? Mislim, u play-offu pre par godina je bio veliki. Mixon. Da. Odrade ili toss ili swing. Swing pasu nazad, pa on ima još jedan pas. Mixon ima. Bacao je Boyd.
Jeste da, ali posle ovoga mu ne bi dao stvarno šansu. Ajmo čekamo sledeću sezonu. Ajmo, ajmo, može, ako imamo još, imamo Bengals još dalje imaju šanse da se nađu u play-offu, dajde i to da kažemo, samo njihov raspored je težak. I ono što je najveći problem u stvari za njih, i čak je da očiste sezonu do kraja, nemaju pobedu u konferenciji. Malo, to ovo je, to druga, im je problem. Ovo je tek druga. Ti moraš da se baš nadaš da ćeš imati više pobeda od svih drugih, što znači da moraš ti da pobeđuješ, a svi drugi da izgubi. Prvo moraš da dobiješ preostale dve utakmice u diviziji, pošto imaš sada 0-4. To je jako teško. Ajmo. Pa i nije toliko. Jer sad ti dolaze Joe Flacco i Trubisky. Da, ne, možda neće biti Flacco, možda biti Dorian Thompson, što Walker ili Thompson Robinson. Bolje DTR. Dobro, ajmo da rezultate utakmica 13. kola prođemo. Seattle Seahawks protiv Dallas Cowboysa, pobjeda Cowboysa 45-31, to je bio Thursday night, to su već analizirali. Colts su pobedili Titans, ovo je trebalo da izdvojimo, Srki, napisali smo, ali si preskočio, nema veze. Možemo malo duže da se samo zdržimo, ali možda i nismo, nema veze. Važna utakmica iz perspektive divizije, takođe, ne moraš, mislim, dobro, možeš. Ne, rekao, treba. Da, iznenadili su nas Colts, ali najviše nas iznenađuju odličnim game planom i onome što pričamo, Steichen i kako rešava, ko treba koje. Znaš, ko je meni iznenadio? Trener specijalnog tima, Tennessee Titansa, pošto bi dobio otkaz odmah. Ne mogu dva panta da ti blokiraju na istu jedan formu. Jedan za touchdown, da, kogu vraćaš. Ti povrede pantera još. Bukvalno, i onda ono, šta ćemo dalje. To je užas, to je promenilo utakmicu. Yes. Jedan je vraćan za touchdown, drugi je bio za gol pokušaj. E, dobro, ali u divizijskim mečevima specijalni timovi uglavnom neko se reši da promeni. Sjeti se Deshauna Jacksona i Giants. Sećam se. Koliko je puta vratio? Jedan. Na utakmici, jel da? Da. Jedan ću i da preživim. Ok, dešava se, neko nije odradio svoj posao. Jedan izblokirani punt, ko sinoć što je bio, znaš, ono, jedno me pro... jedan čovjek ima zadatak. A ček, sad ja pitam logički, igraš po ti ekipe i na prvom ti uradi ono što ti uradi. Da li ćeš očekuješ na drugom da uradi isto? Gledaj, samo... Nećeš. Ali bi bio da, na ono, ko sinoć, kada je bio izblokiran punt, sledeći puntovi su bili ono baš Dota protekcija. Jeste, ali to znaju i odbrana i znaš što onda odbrana radi. Ne rašuje, nego se fokusira pritom, na return. Moj fokus bi bio isto, da kažem, panteru, ono, nemoj da ciljaš 60 yardi pant, ispucaj samo brzo. Naročito ako smo blizu naše polovine, u utakmici koja je tesna, u utakmicu koja je ono. Tennessee vodi sve vreme na toj utakmici. Mm. Derrick Henry se povredio, tako. Izađe Derrick Henry. Znaš da je frka, nemaš više rešenja za ono, kratku jardažu. Yes. Henry ima dva touchdowna kad izašao iz igre. No, da. Izgubili su i kido je kako igrao. Da, izgubili su dosta, imaš rezervnog quarterbacka kako i ruki. I na sve to ono, dosta stvari fali Tennessee. Znači, već si imao Ryan Tannehill, Burazeru, da li je moguće, brate, ono, držao sam, nikad u životu nisam bio holder pa sam stao da držim, nisam došao prvi put na tekmu. Ono, kao backup quarterback, ako je Panther prvi koji drži, prvi holder, backup quarterback je drugi holder. Posle treninga, mislim, moraš da ostaneš bar jednom da mu držiš loptu. A, brate, da li Tannehill. Ti delo je Tannehill kao neko koga to zanima u životu? Nije imao input, brate, uopšte. Znači... Bukvalno ga nije zanimalo. Zato nažalost. Kažem, trebalo ga zanima. Zato trener specijalno time, trebamo mu dođi i kaže, ej, Burazeru, spremi ajde, probaj jedan. On je vežbao je na sideline-u. Posle. Ne, ne, on je vežbao i pre, ali bez kikera. Samo vežbao hvatanje i spuštanje lopte. Prvo, Tom, jako loše, svak... spustio loptu previše blizu sebi. Jeste. To je prva velika greška. Prvo, ja se sjećam, ono, sama pozicija kako ćeš da staneš je vrlo važna. Da li je kiker levonog ili desnog. Mi smo imali ono kileta koji je bio levonog, pa ne. Posle bio, znaš, kako vežbaš, kako ćeš da spustiš kolena, da li spustiš oba kolena, pa da budeš u nekom tom položaju da kad uhvatiš loptu ispružiš ruke koliko god je moguće da mu staviš, uvek moraš da brineš da pertlo okreneš na kontra stranu i mora da gledaš gde naginješ loptu. Znači, neki, to pitaš kikera, mora ga pitaš. Kako voliš da ti nagnem loptu, malo da ide na ka ovamo, tebi, tako na je. Stranu. Znači, kad je uhvatim, kako god je uhvatim pertlo odu, da li ćeš ovako, ovako, ovako ili ovako. To svaki kiker zna, ali najbolje bi bilo ovako da je držiš. Kad njemu malo je tu i ono odmah ide gore. Gore, da, da. To su, mislim, već je pobediš utakmicu ili nećeš na kraju, to je doprinos koji mislim, daješ ekipi. Mislim, za Tannehill to sad zanima kad nije starting kod tebe. Pa znam da ga ne zanima, ali mislim... A, to govori, čeeg, pa stani, samo hoće pohvaliti Kolce, vrati kader, vrati kader. Kaj je Vanja. Hoće pohvaliti Kolce i Shane'a Steichena, a i hvatače, Pittman i Alex Pierce, imaju su zajedno 205 yardi. Alex Pierce postao čovjek vertikalna pretnja. Dori, Pittman je postao hvatač Brian. Tako je, napredovo, stvarno i to je pohvale Steichena, ako trčanje nije funkcionalno, imaju su sa 54-55 yarda a na zemlji. A unuk, Grandson. Grandson. Svaki put kad čujem Grandson, gledam je Grandson. Da, stvarno, i Minshew, oje, on stvarno igra maksimalno daje od sebe. Ne greši kada pogreši, desi se, ali Steichen svojim play callingom i posvećenosti čak i na odbrbenoj strani to nadoknadi. I vraća se ovo kolo Grover Stewart, defensive tackle. To je vrlo važno za njih.
Vidjet ćemo, bit će zanimljivo. Meni se samo ne sviđa za Stajkan što je ubio produktivno Zeka Mosa, njemu sad ono, jasno, ne može da se vrati na ono. Podlego je, mislim da je to neiskustvo glavnog trenera malo, znaš, podlego je pritisku. Ali nije on to znao da vodi ni u Fili, tačno znao da će ovo se desiti. Taman je razigrao jednog, pa je ubio jednog da bi razigrao drugog i onda se drugi povredio i sad se vraćaš na prvu koji je ono, lik ono kao, sad opet ja, ono. Pa, idemo dalje onda. Chargers i Patriots. Ajde, može ovako. Može, da ne kažemo ni reč ovo. 6-0. Dakle. Lions i Saints. 33-28. Za Detroit. Mnogo se Lions igre poslednjih 4 utakmice. Dobili su jednu nakon što je napad bio briljantan protiv Chargersa. Postigli 41 poen, rešili na kraju na četvrtom pokušaju, ali protiv Bears su mogli da izgube, pobedili su to, izvukli su neko protiv loših ekipa se izvuku. Ali ovde su vodili, nije kao protiv Bears. Ne, ali su dozvolili da se vrate Saints. Jeste, ali s druge strane, veruj mi, mnogo se lako opustiš kada imaš prednosti, kada igraš protiv ekipe koju, za koju ne veruješ da možete pobiti. Realno, Saints nisu imali neki ekspresni comeback, to je bilo mučno i mučno i mučno, ali se dešavalo. Dešavalo mislim, se. Mislim, ono, znaš, desi se, touchdown. Derek pa Carr se pa, povredio, touchdown. Nije završio utakmicu ponovo, iako je kompletirao 15 dodavanja za redom, ako što je katastrofa krenuo utakmicu. Ali ovo je često problem Saints, jer Carr šta, drugu, treću utakmicu ne završava zbog povrede, neki. Da li potres mozga, da li ramena. A to je veći problem njegov nego Saintsa, da će Saintsi da ga se ratosiljaju vrlo lako. Ali ne znam da li mogu zbog ugovora, jer je zamisao da on bude zamena. Pa, da ne, on bude, on kvotrbek naredne, ja kažemo, 3 godine. Okej, okay, da bude ono, da premosti situaciju. Tako. Ali zavisno se toga gde će završiti. Ako budu, znaš, sledeće godine, mislim, realno, verovatno neće biti top 5 piko. Hoćete ja da vam kažem šta će se desiti. Javljam mi se. Ajde. Vadi kuglu. Gde kuglu? Tenis stvarno dobio otkaz, dolazi novi trener. Ako neće Derika Kara, ćao, brate, brigam za ugovor, idemo, novi quarterback. Ako hoće Derika Kara... Misliš da James ostaje, da bude back? Novi trener dolazi i on odlučuje. Jer ovako vođenje, ovo je već druga godina da su problemi. To paljenje kasno, odluke, rešavanje nekih stvari. Mislim, ti imaš tolike oscilacije u igri da ne možeš da očekuješ nikakav uspeh. Inače, u ovoj diviziji Saintsi bi stvarno trebalo da budu broj 1. Kako su izgubili od Atlanta Falcons? Nisu mogli da urade ništa u crvenoj zoni. I onda dođu protiv Detroit Lionsa i rade stvari u crvenoj zoni. Šta hoćete da mi kažete da su Falconsi bolji od Detroit Lionsa? Nisu, nego je stvar pristupa, coachinga i game plana koji si imao pre nedelje. I to je problem za Saintsi konstantno. Oscilacije, uspuni, padovi u diviziji, ne možeš da rešiš neke stvari protiv ekipa koje su najgore u NFL-u, najgora divizija. To je najgora divizija u NFL-u. Yes. Tu ni jedna, tu samo jedna ekipa ima pozitivan skor. Takva je divizija. Atlanta ima najbolju odbranu u crvenoj diviziji, verovatno ili ne. Crvene zone. U crvenoj zoni, izvini. U NFL, okay, što neka, je meni neverovatno. Neka samo dođu... Pa verovatno što protivnici retko dođu u crvenu zonu protiv njih i onda kad dođe par... 37% samo. Ne, imali su... Na mestu im se raspore tako da ekipe protiv koji su dominirali, ono, crvena zona, oni su, naprimjer, kad su igrali s Packersima, Packersi nisu bili dobri u crvenoj zoni, gledaj Packers je sada. Sad bi im dali 30 poena. Nisu imali takav raspored. To ja kažem uvek, ako hoćeš da testiraš, igri protiv cele zapadne divizije, ono, igri protiv zapada NFC-a i dođi na severu. Pa ćemo vidimo koliko si dobar u crvenoj zoni, kad budemo istrčali 300 yardi. Onda možemo pričamo koliko si dobar u crvenoj zoni. A ne, ali to su te ono, prekrivajuće statistike. Atlanta Falcons, okay, imaju agresivnu odbranu s vremena na vreme i znaju da reše neke ekipe. Prvo, imali su 100% uspešnosti u crvenoj zoni protiv Saintsa, Atlanta Falcons. Evo su Falcons, 38. Onda razumeš, evo ti, što, gde je taš zavom protiv Jetsa, bre? Kidaju u crvenoj zoni. Kidaju u crvenoj zoni. Crvene. Nema ne, se lažemo. Čekaj, ne znam prvo, ne znam da li su Jetsi stigli do crvene zone. Aj prvo to da uzim u obrazir. Prvo to. Safety, čekaj, kako beš taš down? Defanzivni. Nije bio touchdown. Nije bio touchdown, 2 field goala. Ja, da. Ne znam da li su stigli od crvene, samo se računa ako stigneš od crvene zone. Ne pa znam nisu. Da li su stigli. Mislim da nisu. Mislim da nisu, tako da se to ne računa. Mislim, ne padu sa tistiku. Jetsi ono ne pade. Odbrana Jetsa jeste. Da, odbrana jeste, ali napravi. Svaki tim u ligi u fazonu, dajte Jetsa da se igramo. Mislim, ovo je smešno, brate. Šta je ovo, 8 poena. Iskreno, ne treba, ako ne bude ono, ukupno 15 poena na utakmici, ne treba komentarišemo, ovde je bilo malo više, pa možemo malo. 15 po ekipi. Realno, ne može ekipa da brate manje 15. Ne, ukupno. Ne viš da može. Kao kad je 6-0, onda ne pričamo. Znamo, brate, ne pričamo ni ovo, realno. Šta imamo da kažemo? Bili su jednom u crvenoj zoni i Jetsi. Gledaj, hoću ovako da kažem. Jetsi su imali treći safety ove godine. Nijedna druga ekipa nema dva safety. Do, ajmo dalje. Eto. Realno. Jesse Bates igrao fenomenal, to hoću. Evo ovako, koliko... poena preko 15, toliko rečenica o toj utakmici. E pa, sa koliko... Može, ja prihvatam. Evo, prihvatam. Ovo je 21.
Znači šest. Mislim da smo malo i prebacili. Evo, i poslednje. Bad Dupri, 7 obaranja, 3 obaranja za gubitak yardi, 2 seka iz force and fumble. Gde igra Bad Dupri? Atlanti. Dobro, da. Još jedan, pa to je samo da, da kažemo, da znaju ljudi. Ajmo dalje. Cardinals i Steelers, šoker. Ja, Bože. Ovo je bio šoker. Oh, ne, ne, ovde ima mnogo da se priča. Mili. Ima, ima šta da se kaže. A, povredio se Kenny Pickett, Arizona Cardinalsi su ih očepili, iskreno. Dva puta prekidana utakmica, dva puta ofanzivni koordinator imao po pola sata da kaže Trubiskom, slušaj, sedi, radimo to, to, to i to, ne radimo to, to, to i to. Trčanje, može. Ništa toga nisu radili. Mislim, ta odbrana može da radi posao koliko može, u jednom trenutku jednostavno više ne može i to je kraj priče. I zaista na domaćem terenu očekuješ od Steelersa da isporuče. Nisam očekivao da... Misliš da je taj razgovor ofensivnog koordinatora i Trubisku beskoristan? Da Trubiski ne upija? Jo, pa... nije bacio interception, ima fumble. Ali ima i odbrana. Znate onu priču za Mourinho i Balotellija? Kad je bio Inter. Na polovremenu što mu je pričao 14 minuta, 15. Kad je dobio žuti kartu, imam kaže, ti si jedini napadač, svi su ostali poređeni. Kaže, ja od 15 minuta polovremena, 14 pričam s Balotelijem, počinje drugo polovreme, drugi minut on dobio drugi žuti kartu, on crveni izlazi napolje. Tako i ovo. Trubiski. O ne, o ne, o ne, važi, važi, važi. Ja opet kažem, ja se sjećam prošle godine, Steelersi su mi delovali bolje od Ravensa na početku i došao je Roquan Smith, prvu utakmicu koju je bukvalno igrao. Trubiski bio startni quarterback, ja sam bio fuzor, dobijamo. Sad je bacio interception. Mislim, bacio je dva. Trubiski ništa nije naučio u svojoj karijeri. Nije imao, možda nije imao od koga. Malo, ja je, malo da je učio u Billsima. Prelikom Grču. Ma, jeste, ali gledaj, ima... Prvo, ruka nije na tom nivou da se igra u NFL-u. Neke stvari koje on radi. Mislim, juče si inoči ima užasne... Ne može baciti određene rute. Aj kad dođemo do analize sa utakmicom sinoć da, i sinoć imao, ali imao i ovde te iste situacije. Gledaj, dok je Pickett igrao, šta je bilo dobro na prethodnoj utakmici? Bilo je simova, bilo je takvih nekih ruta i onda kad je ušao Trubiski, sve te rute su nestale. Prestali su da igraju takav fudbal, gubili su dosta jer su Cardinalsi rešavali svoje stvari. Nije bio toliko jak pritisak na Kyleru Mariju, koji kad nema jak pritisak, opasan je quarterback. Conner ih je razbio. Conner se baš posvetio za ono što su ga zašutnuli. U crvenoj zoni Cardinalsi znaju da reše. Pritom Jonathan Gannon ima agresivni pristup koji ono Steelersi izgleda nisu očekivali, što je velika greška. Jer ta zapadna divizija NFC, mislim Steelersi su bili razbijeni od 49ersa. O da. Sada su bili razbijeni od Cardinalsa. Ramsi su pobedili na greške Matthew Stafforda, no, na onaj interception. Stafford je izgubio tu lopte i fumble imao, koje je uzeo takođe. Tako da su ono to bile greške koje su Steelersi vratile u igru. Ovde nije bilo grešaka napada i onda Steelersi nisu mogli da se vrate u igru. Ko sinoć, šta smo pričali? Samo odbrana može da ih vrati. Okay. Da je onaj interception bio vraćan za touchdown druga utakmica. Nije se desilo. Ako odbrana ne doprinese, napad Steelersa, bez obzira što nije više tu Kanada, ništa neće raditi. Ova promena je ono, ne verujem da je promena na bolje. Mislim da je samo promena da bi bila promena. Ma jeste i ni sa Pickettom ništa nije bolje. I kad je on bio u igru, dali su 3 poena. Da, povezao se bolje sa Batić. Pa je, okej, okay. Imali su i 400 yardi, to je bilo slavlje kao da su imali 1400 yardi. Dobro, moraš da slaviš naš, na malim stvarima da bi gradio stepenice. Na neefikasnom napadu, opet su bili neefikasni u crvenoj zoni, opet su bili neefikasni u trećem downu, baš stepeni su limitirani. Ajmo dalje. Dolphins proti Commandersa, Dolphins pobedili 45-15, ne bih isto trošio, ako je razlika veća od 20. Lepo proslava Dolphinsa, mnogo mi se svidelo on. Roller coaster. A, to je bilo roller coaster, sam mislio da veslaju. Pa gledaj se posle Hard Knocks, pa je su objasnili. Ne, pa zato što su... Kao stavlja im pojas. Vezao ih. Ja sam mislio da ih kao vezao zbog veslaju, se ne bi udavili, nemam pojma. Pa ćeš da se udariš ako pa te vežeš. Pa znam, ali otim znam. Ne, možda neke hoće nove da ih udaviš. Tehnologije, nemam pojma. Zamisli, brate, koja panika bi bila da se okrani. Vezan, brate. Okrani ti vezan, brate. A dobro, jesi poluvezan kad veslaš, vajte. Nisi, vezan si nogama. Ne, nisi vezan si nogama. Nije, zakačiš nogama. Pa, vezan si nogama, brate. Ajme dalje, ne veze, ovo je veslanje. Broncos i Texans i tome smo pričali. 22-17 pobjeda Texansa. Panthers i Buccaneers i 21-18 pobjeda Buccaneersa. Gušće nego što je, smo očekivali. Trčali su Panthers, ja to mogu da kažemo. Njima skoro 200 yardi su imali na zemlji. To su maksimalno forsirali. Ali opet, ne štite dobro svog quarterbacka. Ponovo je bio sekovan 4 puta. Ofanzivna linija ne radi toliko dobro posao u pass protectionu, što je, nažalost, za njih veliki problem. Tampa
Bogovca umalo su prodali utakmicu, opet Baker interception. Da, Miksa je u jednom trenutku tokom red zona rekao dobru stvar, ono, ne menja game plan. Mislim, nažalost, ali ni ne možeš da ga promeniš. Ne možeš ti sada reći kad je otišao Frank Reich, e, ajmo sad novi playbook. Ne, znaš, moraš da igraš s onim što ima, a on očigledno ima ono, pass first tip napada i onda forsiraj neka trčanja, što je dobra vest, da rasterete malo Younga, ali ne možeš da izađe na dobro do kraja. Hvata ruta. Oni su 133 yarda su imali na zemlji, dva taž dana. Tri puta imali situaciju, ono, kratka yardaža. Najpliča ruta je bila 10 yardi. Da, Bryce Young je ono, moje visine malo viši. On je u nije džepu. Nije malo više Miksa, verujem. Dobro, može, da, može je laž. I ima lošu protekciju. Sve ima lošu protekciju i on je 5 yardi unazad. Znači, to je 15 yardi. Tebi treba 3, ti pokušavaš da kompletiraš 15. Separacija hvatača, 0 yardi. Mm. 0 yardi. Šta onda radi tu? Mislim, mora situacija da staviš bolje. Ako napadaš 3 yarda, imaju rute, znači ono, od 3 do 10. Neka bude sve plitko, malo, znaš, nema veze što Miksa, je telefoniranje. Mislim, čak ne ni 3, ono, 2, je okej, okay, brate, uhvatiš loptu, gledaj, pružiš ruku. Bar ćeš baciti loptu tu. Da. Ovde ni ne baciš loptu. Mm. To je najveći problem. Ajde bar da probamo da budemo uspešni. Ono, dizajniraj, imaj neke pikove. Pik je, brate, zaboravljena umetnost u američkom futbolu. Pik se, ako imaš situaciju da osvojaš 2 ili 3 yarda, pik praviš unutar jednog, napraviš mali višak, pravovremeni pas i ono, yards after catch. Desi se. Ne. Osvojiš jedan yard, dovoljno, da. Imaćeš četvrti za jedan. Snik! Čim se da AJ Brown imao na jednom slantu upravo pik akciju. Gde, ne znam ko je išao ka outside-u, malo se oslobodio AJ Brown na slantu. Fila imala nelegalni pik na tekmi. Ne mislim na taj. Bio na jednom slantu na početku utakmice. Ajde da se vratimo, doziramo dalje. Zapravo, mislim da smo rekli sve pa o tome. Posle pre, sledeća utakmica je bila Rams i Brownci. Sve pohvale za Ramsa i za... Odličan ne, ne znam koga ćemo se držati, izvini. Sada stalno zaboravim. Mike Evans. Jer stvarno treba za njega... Nemoj to, da se... on je meni okay, izdvojen. Ja ću se znači. Ajde, dobro. Pobjeda Ramsa... A i očekivano i neočekivano sa John Flakom, ipak Browns je ono su limitirani. Gledaj, Flako je kidao dok nije bacio interception. Bilo je... Ne, jeste, ali... Bilo je 20-13. Ali nije realno očekivati od njega Flako da bude spasila sezona. Flako doneo do toga da bude touchdown, onda je promašio Hopkins extra point, ako se ne varam. Bilo je 20-19 i nakon toga su krenuli problemi za Browns, jer malo je bio jači pritisak Ramsa, on je gađao onaj fade napravo, užas, onaj bunar koji je bacio što često zna da radi. Ali gledaj, kad je protekcija bila vrhunska, a može da se desi da bude, pritom moramo kažemo da se Mari Cooper rano povredio još u prvoj četvrtini. Dok je Cooper igrao, svaka lopta sa njim, veteran hvatač, veteran quarterback, ta lopta uvijek ima ide gde treba. Ima Cooper jednu ili dve ispuštene, nisam siguran, ali dobro stavljena lopta. I ono jedno isto ispustio kad je bio prvi dan, kad je bio broj pogodio. Da. Ima i dobro konekciju sa Elijah Moore-om, sa vremena igra s njim. Na, pa, šta je bio problem, na kraju tekme nema drugog. Na Joku nije bio na nivou i onda ti moraš da gađaš Elijah Moore ako želiš da osvojiš tipa treći za sedam, nećeš trčati. Moraš da baciš kome gađaš, samo jednog hvatača još imaju, to je Moore. Odbrana, Moore. Svi znaju. I to je problem. Kad je tu Cooper i kad je tu Moore, mnogo je lakše život za bilo kog potrebek. Ajmo dalje. Naredni meč koji nam je na listi 49ers i Eagles, to smo analizirali. Chiefs i Packers i takođe analizirali. Ovo. I ja mislim takođe na poslednjem slajdu Bengals, Jaguars i to smo analizirali, da kažemo samo da su na baju bili Bears, Bills, Giants, Raiders, Ravens i Vikings. Mogu samo kažem ovdje, Đole Broncos kaže to je arm punt što je bacio, nije interception. Gledaj, arm punt je da je neko uhvatio loptu i tu je kraj. A ovo je vratio loptu do field goal zone. Yes. A i problem za Browns je nije igra opet Denzel Ward i prvi put su opustili tri touchdowna do davanja. Dobro. Ajmo da protrčimo kroz stanje u divizijama nakon 13. kola. Na istoku AFC-a Dolphins i prvi 9-3, drugi Bills i 6-6, treći Jets i 4-8 i poslednji Patriots sa 3-10. Uračunano je tada ime pobjeda od sinoća. Da. Na severu AFC-a Ravens i prvi sa 9-3, na drugom mestu Browns i sa 7-5, Steelers i treći sa 7-6 i tom utakmicom od sinoć. Uračunano tamo svoj skor i Bengals i poslednji sa 6-6, eto i dalje imaju sve četiri ekipe šanse da se nađu u play-off. Mislim, Ravensi su nekako sigurno, ali ajde da ne skačemo u zaključke. Na jugu AFC-a sve zanimljivije. Jaguars i prvi 8-4, Colts i drugi 7-5, na trećem mestu Texansi sa takođe 7-5, ali malo lošijim učinkom u diviziji i na poslednjem mestu trenutno Tennessee Titansi sa 4-8. Idemo na zapad AFC-a. Chiefs i prvi 8-4, Broncos i na drugom mestu sa 6-6, Chargers i treći sa 5-7, toliko imaju i Raidersi, ali imaju jedan poraz više u okviru
svoje divizije. Idemo na NFC. Na istoku NFC-a prvi Eaglesi 10-2, drugi Cowboysi 9-3, treći Giantsi 4-8, poslednji Commandersi sa 4-9 i nijednom pobedom u okviru divizije. Na severu NFC-a prvi Detroit Lionsi sa 9-3, drugi Vikingsi sa 6-6, toliko imaju i Packersi, ali su na trećem mestu zbog dva poraza u diviziji, odnosno jedan više u odnosu na Vikingsi, ali dobrim nizom. I Bearsi poslednji sa 4-8. Na jugu NFC-a, neko mora biti moćni prvi, to su Falconsi, 6-6, drugi Buccaneersi sa 5-7, koliko imaju i Saintsi, ali oni u diviziji imaju jedan poraz više, odnosno jednu pobedu manju, odnosno na Buccaneersi, Panthersi poslednji sa 1-11, inače najgore ekipa u NFL-u. I jedina ekipa koja je matematički izbačena eliminisana, iz tvoje opreke. Zapad NFC-a, 49ersi prvi sa 9-3, drugi su Ramsi sa 6-6, toliko imaju i Seahawksi, ali imaju dva poraza više u diviziju odnosno na Ramse. I posljednji su Arizona Cardinals sa 3 pobjede i 10 poraza i nemaju ni jednu pobjedu u okviru svoje divizije. Direktni dueli i Ramsi i Seahawksi kao i Bucks i Saints. Tako je. Gledamo sliku u play-offa što se tiče AFC-a. Trenutni lideri divizije su Dolphinsi, Ravensi, Chiefsi i Jaguarsi. U wild cardu, ako bi se sezona danas završila, bili bi Brownsi, Coltsi i Texansi. Svi imaju skor 7-5. U poteri za wild card su Steelersi sa 7-6, Broncosi sa 6-6, Bengalsi sa 6-6, Billsi sa 6-6. Kao što Vanja reče, jedina ekipa trenutno eliminisana matematički iz priče su Carolina Panthersi, tako da u AFC-u i dalje druge ekipe imaju šanse, ali mi ovdje, da kažem, izlistamo samo 4 koje su u toj poteri. Ko je lud scenarija da Patriots uđu u playoff? Da, mislim, oni će vjerojatno posle ove nedelje biti, neće posle ove posle naredne biti eliminisani, da što su pobedili. Gledamo sliku u play-offu što se tiče NFC-a. Lideri divizija su Eaglesi, 49ersi, Lionsi i Falconsi. Trenutno u wild cardu Dallas Cowboysi, Minnesota Vikingsi, Green Bay Packersi. A u poteri za wild card su Ramsi, Seattle Seahawksi, obe ekipe sa 6-6, koliko imaju Vikingsi i Packersi koji su trenutno u wild cardu. Buccaneersi sa 5-7 i Saintsi sa 5-7. Oni su u poteri, ali samo za lidersko mesto svoje divizije, čini mi se. Ne mora da znači. Ne mora da znači, ali nekako je realan osjećaj da će tako biti. Vrlo verovatno, ali... Da, oni su 5-7 ekipe u Zamisli, wild kartu. Zamisli, jedni i drugi dođu do 8 pobjeda na kraju ove ekipe koji imaju 6, sada isto imaju 8 pobjeda. Da. Mislim, onda je tiebreaker. Istina. Dobro, Srki, smo spremni za narednu sekciju, a to su... Joker, heroj, tragičar i Novajlija nedelje. Rookie of the week. Moj heroj nedelje je Show Me Some Love, Jordan Love. 25 kompletiranih dodavanja s 36 pokušaja, 267 yardi, 3 touchdowna. Kao što rekoh, majestralna partija protiv Chiefsa. Toliko dodavanja sa zadnje noge koje su prolazila. Toliko govor tela koji podsjeća Narona Rodgersa. Ono, sve mu je bukvalno polazilo za rukom i drago mi je što vidim takve Packerse, jer mi to govori da ono će se nastaviti niz sa Farva na Rodgersa, sa Rodgersa na Lava. Ne, nužno, još je mnogo mali uzorak, ali vide se pozitivni signali. Barem ne spada u ekipu koja mora da posegne za quarterbacka na draftu ove sezone. Yes, prvi uđu u playoff i on je u prvoj svoji sezoni u playoff. Tako je, što ova dvojica nisu ostvarili kao... Da. A i da bude blizu, opet dovoljno je bio blizu. Mislim. Dobre priče. Nije ni to malo stvar. Brate, nadigrao Patricka Mahomesa, prvi kvotrbek po svakom statističkom parametru i pobedili su, što je važnije. Miksa. Moj heroj nedelje je Debo Samuel, imao je 3 touchdowna, skoro 140 yardi skrimidža i sam je presudio Eaglesima u Filadelfiji. Ako će ovako da igra, može da priča šta god poželi. Fair. Znači, ako hoćeš talk the talk, onda walk the walk. Realno, izdominirao je. Jest. Nije mi se svidilo što je pričao iskreno ono posle finala, naročito što je fumbleo, kada fumbleš, brate, treba ćutiš. Ja, dobro, ali to je ono što kaže Dion Sanders. Kao ćeš pričaš trash talk, pričaj, brate, nekad vodiš, nego pre priče, tako da... Nikad gubiš. Ne, ali ne, nije on pričao trash talk, znaš, u principu bio je sačuvan od strane Bradbury-a i onda, znaš, priča his trash, brate, mislim, nisi pokazao da je trash. Pokaži da je trash, pa onda, znaš, znaš, neosnovane su priče. Ja kažem, ja sam astronaut, brate, mislim, ovo... Idi, položi. Bukvalno, idi na mesec. Položi. Vanja, tvoj heroj. Jake Browning, kao što možete vidjeti, 32 kompletirano dodavanje s 37 pokušaja, 354 yarde, 2 touchdowna, 1 trčanje, 1 dodavanje, pass rating od 115,5.
pokazao svima kako rezervni quarterback treba da igra Mihajlo Stefanović 5. decembar. Ovo nisam video. Sprdi. Morao sam da citiram Viksu. Stvarno je pokazao ovo. Da, i ovo sam već rekao, postao šesti i quarterback poslednjih 20 godina sa 350 ili više yardi dodavanjem i preko 80% kompletering dodavanja, samo elita. Šta? 85%. 85, tako je. Hvala. Brutalan procenat. Nemo, bravo. Kjerno ja, to ima ja ove godine protiv Vikingsa, ono 400 i koliko je. Ja ne pamtim kad sam vidio rezervnu quarterbacka da ovako odigra. Da ne greši, da ima ovo dodavanje, ovo donošenje odluka, ovako. Pritom je malo falilo da ga Taylor sa njegovim odlukama, sa bojica onim dodavanjem. Da. Imali su dva reversa, užasno. I opet čovjek isporuči na kraju, bravo. Ali baš rezerv, ne mogu ni stavim Nika Fosa u tu kategoriju. Zato što je igrao bio starter. Da. Počeo je, mislim, da. U stvari ne, evo, i tad je bio Vic starter. 2013. Vic počeo sezonu, pa ga je Foles zamenio. Idemo na Jokera nedelje. Moj Joker nedelje je Antoine Winfield Jr. 8 obaranja, 6 solo, 2 za gubitak yardi, 1 sek, 1 interception, 3 odbranjena pasa i po meni stvarno najbolji pojedinac u timu Tampa Bay Buccaneersa trenutno. Iz nedelje u nedelju igra stvarno dobro. Ove nedelje kad smo radili Red Zone, ja sam bio u fuzonu, ovo je moj Joker nedelje, jer stvarno njegov uticaj na igru i ono defanzivno je velik. I tu je. Svake nedelje je tu, deliveruje od svoje ruki sezone, mnogo mi se dopada. No. Ove godine da nema takve dominacije Gereta i Vota, verovatno bi bio kandidat za defanzivnog igrača godine, stvarno na sve strane ono, doprinosi. Srki puci. Moj Joker nedelje je Mike Evans, rekoh moramo da ga pomenemo, imao je 7 hvatanja od 12 targeta za 162 yarda i touchdown, uz naravno pass interference koji je iznenudio, to već sad. Sad već moram da se da respekt za to. Pomogao je ekipi da pobedi i ostane u trci za prvo mesto u diviziji i stiguo je u ovoj sezoni do 1000 yardi, što je 10. sezona od ulaska u NFL i samo Evans uspeo u tome u istoriji NFL. Pa on je Evans. Pa da. Pa samo je on uspeo u tome. Samo je on. A niko ni Jerry Rice? Ne, ne, Jerry Rice ima uzastopnih 14 sezona. Uzastopnih. Ali evo, on je prvi ušao. 10. A, okej. Okay, da. Ja gledam kao samo Evans, rekao pa to je Evans. Ne, ne, ne. Kada je ušao u NFL, okay. 1000 yardi, možeš da mu opišeš svake godine. Pritom, je bilo dosta sezona kada nije igrao sve utakmice. Što možemo da kažemo i sada, znači nije ni blizu kraja. Pritom imao krš kotrbe koje mislim da se nalaže. Ima i toga. I sad kad ljudi pitaju, prošle nedelje smo imali pitanje da li je Mike Evans top 5 hvatač i dalje. Ako uzmemo sve u obzir i koliko Baksi kad nemaju ništa bukvalno napad, znači trčanje ne ide, zatvorili su nas, dodavanje kratko ne ide, šta ćemo sad, fade Evans, ide i dalje ide, znači dokle god čovjek bude doprinosio na ovom nivou i radio posao, pritom je jako dobar bloker, ima yard za tri catch ako mu daš loptu gde treba, u crvenoj zoni je vrhunska meta i ove godine dominira u crvenoj zoni, treba reći da definitivno ispunjava sve da bude top 5, da li je mojih top 5, tvojih, to je individualno. Svako ocenjuje hvatače na određeni način. Ja mislim da je ono, Bog dao Evansu mnogo kada ga je napravio 1,95 i on je malo i više u stvari. Ali mislim, ono, da budeš 196, brate, i da imaš 100 kila i da trčeš tako brzo, to ti je već prednost. Mm. Samo Tyreek Hill ima više uhvaćenih touchdownova od Evansa. Tyreek ima 12, ima 10. Tako je. Naravno, svaka čast. Cool. Ajmo na Vanjinog. Derek Stingsley. Cornerback Houston Texansa nije dozvoljeno ni jedno hvatanje uz dva iz forsenera, nekompletna dodavanja, dva intersepšena, 0,0 pasa rating protiv njega i 4 intersepšena ima poslednje 3 godine i što je rekao CJ Stroud. 3 utakmice. Da, u poslednje 3 godine rekao, nije možda se hvali kao. Da, u poslednje 3 utakmice što je rekao Stroud, on je najbolji atleta u Texansima ubedljivo. I zaista mi je drago, videli smo na koleđu na LSU da je igrao fenomenalno i on je čuvao na treninzima i Justina Jeffersona i Jamara Chase, imao od koga i da nauči i da postane sve bolji. I sada napokon to pokazuje na NFL nivou. Bao bio je povređen prošle godine. Jeste. To. Malo se o tome priča. Ali baš dobro igrao je Venja. Pazi, imaš sada jednog... godine je zdrav, prva godina da je zdrav. Shutdown cornerback, imaš potencijalno odličnog edge rushera. Nemaš potencijalno odličan, brate. I u novoj utakmici, pet poteza, je samo ono, single-handedly rešio. Dobio čoveka, napravi pritisak. Tomas. On je imao seko ono kad su bili u, tako u crvenoj zoni. Yes, kad je on seko Wilson. Božan, Will Anderson. Ajmo. Dobro, ajmo na tamnu stranu.
Moj tragičar nedelje su Jacksonville Jaguars i slika Trevora Lawrencea, pre svega mislim na povredu. Pričali smo o tome na početku podcasta, o tim quarterbackovima danas i koliko se često povređuju. A tragičar su mi da su izgubili Trevora Lawrencea i to je sada veliko pitanje. Vidio sad informaciju da bi mogao da igra. To je upravo onaj problem koji su Miksa i ja spomenuli. High ankle sprain znači, Srki, nisam bukvalno pročitao šta piše kao druga stavka. Moraš da mi daš, dođi barem do druge. Srki, znaš šta moraš da uradiš? Moraš da imaš stvarno dve scene spremne. Pa budi polako, brate. Pa, mora budeš trpiti. Imaš, kao što je Jordan Love u džepu, tako moraš ti da budeš. Ajde, da se ja vratim u ovu priču. Izgubili su meč koji je trebalo da pobede. Realno, backup quarterback za Bengalse. Bengalsi su previše bili u tom meču da bi mi uopšte pričali da li povreda Trevora Lawrencea treba da utiče na krajnji rezultat. To je ono što mene takođe zabrinjava. I posljednja stavka, mislim da bez Lawrencea sezona ide nizbrdo. Kažem, stigla je vest da bi mogao da igra naredne nedelje protiv Brownsa. Mislim da je to lošija vest nego da ne igra. Nemoj protiv Brownsa da igraš, molim. Bukvalno nemoj da igraš protiv Brownsa. Mislim da to potencijalno znači nove batine za njega, potencijalno znači diskomfor u igri i potencijalno znači ono upropaštavaš ga za ono, ne znam šta bih rekao. Nemoj da digneš, da, ali nemoj da digneš ruke baš od ove sezone, ali probaj jednu nedelju s nekim drugim. Daj mu barem nedelju dana. Ne može od high ankle sprena se oporavi za 4 dana. Plus mogu se budu prvi sit pobjeda. Upravo to. To mi se nekako se niže da ovo bude tragedija za ovu nedelju. Ali dobro. Miksa, ajmo da vidimo tvog tragičara. Moj tragičar su Pittsburgh Steelersi. Arizona ih je razbila. Pickett se povredio sa Trubiskim niđe. Čak ni Oluja nije mogla da ih spasi i ovakvim igranjem, pošto sam ovo pisao posle sinoćne utakmice, samo se nastavilo, ali ne menja činjenicu. Rizikuju da ne uđu u play-off. A posjetit ću, 7-4 su imale ekipe sa severa i Browns i Steelers i kada je ostatak AFC-a bio na fazom 5 pobjeda. Kada je već bilo ono velika razlika i očekivanje da će da naprave nešto i da sigurno uđu u play-off. Sada više ništa nije sigurno i momak ne ruši. Bre, samo polako. Tako da ono, to su moji tragičari. Nije bilo dobro nikako, posljednje 2 nedelje za Steelers su užasne. Ja mogu da kažem sad da sam mnogo očajan zbog toga jer da ste videli kako je slavio čovek. Smeši mi se prvo mesto u diviziji. A ovi bedni Steelers. Znaš kako kaže ovaj, nije lepo smijeti se tuđi nesreći, ali i po, dobro je, možda nije lepo, ali je dobro. Znači, gledam ove Steelers-e. Brate, prva ekipa da 2 utakmice za redom gubi od protivnika koji ima 8 poraza ili više nego što ima pobjedu u tom momentu. Oni gube od ekipe koji imaju 2 nedelje za red. To što Mike Tomlin ima kompleks od Bila Beličeka, to ćemo posle. To ima, da. To. A znao, svako ima kompleks u nekog. Realno, ali okej, ajmo dalje, posle te utakmice. Pomeri mi čovjek kameru. Da. Patriots su tragičari, ja sam ovo pisao u sredu, pre nego što su pobedili. Prvi put u istoriji franšize nisu uspjeli da postignu poene na 2 utakmice kod kuće u jednoj sezoni. Prvi put u 93. nisu uspjeli da postignu poene u prvom poluvremenu u uzastopnim utakmicama. I ovo što ne piše do kraja jer je bio previše dugačak tekst. Prva ekipa od 1938. a to su bili Chicago Cardinalsi, da u 3 utakmice uzastopno dozvoljavaju manje od 10 poena, a u sve te 3 utakmice su izgubili. Znači, to je nešto što se desilo pre Drugog svetskog rata. Toliko je vremena prošlo, koliko su ofanzivno bili katastrofa Patriotsi. Blagi užas, ali dobro, popravili su malo utisak. Prošle nedelje, namesti kameru sada. Ja ću. Gledaj. I da, zato su meni Patriotsi tragičari. Slažem se. Dobro, idemo na Pepsi Novajlija nedelje. Što se mene tiče, Devon A-Chain, he is back. Vratio se, tu je A-Chain, doprinosi igri Miami-a, ofanzivno generalno, po zemlji apsolutno, ali generalno što se tiče celog napada, veliki uticaj ima na igru. Statistički gledano, 17 nošenja imao za 73 yarda. Ne lovo mi, dečko. 2 touchdowna je postigao. Mislim da je tu ključ njegovog povratka. Upravo ta 2 touchdowna. Mostert jeste dobar, ali Mostert mora da ima svog Robina, ako je on Batman. A možda je on Robin, a je Chain Batman. Znaš, ako su jedan i drugi Superman i Batman.
Superman i Batman? Da. Pa nisam vidio tu kombinaciju. Pa ne znam, možda jesu. Ja sam gledao film gde se njih dvojica tuku. Pa ovi se... gledao Justice League. Ovi se tuku za dodir. Nisam. Za do... ne tuku se. Realno je tuku se. Oni, su oni kao... mogu biti Ninja Korjenče. Oni su Justice League. Tyree Hill je Flash. Yes. Šta je tu? Dobar početak. Green Lantern. Što Green Lantern? Da, što je beskoristan je. Pa tu je sa Havaja, on je Aquaman, brate. Može. Da. Dobro, ajde. Realno. Ne. Realno. Jason Momoa. Mada imaju Van Ginkelo s onom kosom. Pa da, možda da bude ako. Ali... Koji na B izre? Na Kua. Na Kua? Pa on je na P ili na N, brat. Pa jes, Puka. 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 Dobro, ajmo dalje. Inače, on mi je bio kandidat za, no, za Pepsi na Valjaju nedelje. Ko? Na Kua. Ali, mixim Pepsi na Valjaju nedelje. Pa ja sam teo da stavim na Kua, ali realno Kyren Williams baš je faktor. Jer kada on igra, Ramsey nekako deluje opasnije. I ovaj, to mi se uopšte ne sviđa, pošto će igrati, on je ruki, pošto će igrati ove godine, ove nedelje, pardon, ne godine, sad protiv Ravensa, i nekako mi deluje da bi mogli da budu opasni ako ne bude bio jak pritisak. Bio je važan šraf u napadu Ramsa, čak i protiv ozbiljne odbrane Brownsa, imao je više od 100 yardi scrimmage uz jedan touchdown, i ove godine ima više touchdownova nego utakmica koje je odigrao. Tako da, ako je neko opasan, ispostavilo se kako ih nalaze samo ovaj Sean McVay. Malo, malo, ove godine je baš izdominirao. Šta? Ne znam, brate. Šta? Možda nije igra, nemam pojma. Ko? Kyren Williams? Da. Ruki je bre Kyren Williams. No, Vajlija, ko ti kaže da nije? Brate, NFL kom. Kako ti kažeš? Koliko piše da je experience? Experience 2 years, brate. Možda je greška, zapravo nije NFL ovaj Bleacher Report. Možda greš. Moram to da sad... Ne, meni deluje, meni je sumnjivo. 23 godina, kad pre, mislim. Pa možda je igrao na koleđu duže, ti znaš da neki uđu sa 22. To ima Stetson Bennett koji uđe sa 28. No, on je poseban. On je poseban. Dobro, uglavnom ulaze između, između ja, 21 od 22, to je najčešći broj godina. Od 21 od 23. Da. Dobro, ajmo dalje. Ajmo na Vanjinog Pepsi. Za mene je Kyren Williams, Noeli. Tom Brady, Noeli, da. Šalim se. Sam Porte za mene, Noeli, 9 hvatanja, 140 druga, yardi i touchdown. Što je odigrao svoju najbolju utakmicu u karijeri. Prvi put ove godine ima 100 yardi hvatanje, najviše uhvaćenih yardi u istoriji franšize za Novajliju Titanda. I kao što već piše, utakmica karijere. A što se tiče Puke na koje, da se to spomenemo, eto bude mini zamena za Mixon Kyren na koje je druga godina. A niko od nas nije to znao, očigledno. Jeste da je Puka na koje šesti igrač od 1970. godine, da u svojih prvih 12 utakmica ima 1000 yardi hvatanje ili više. Tako wow. Je to baš posebna kategorija. Jeste. I na koje zaista igra sve bolje i bolje. Tri utakmice već ima sa 150 ili više yardi sa linije skrimidža. Čini mi se Jamar Chase i Randy Moss samo imaju svoj u prvoj sezoni to. Tako je baš ozbiljna elita u tom društvu se nalazi. Znaš što je jedini problem Puke na Kue i ovaj Sema Laporte što igraju u godini kad je CJ Stroud ruki. Mislim, realno, CJ Stroud je ofenzivni ruki, ono, tu nema govora. Dečko priča da bude MVP lige. Ali dobro, okej, okay, mislim i to je ono, neka Laporta ima karijeru Gronka i bit će zadovoljan, sigurno sam. Kako smo mi u toj zabludi živjeli da Kyren Williams se dovajlio? Ej, zašto sam ja to skapirao? Jesam ja htio da ga stavim. I rekao, ajde da vidimo ono, no, svaki slučaj, piše kao experience 2 godine. Da, igrao 10 utakmica prošle godine. Da, čoveč, za Ramse, ne znam kada je. Pripučio za čoveka ovaj. Imao 139 yardi u tih 10 utakmica. U sezoni? Da. Hvala se pretrga. Zato ga znamo. 13 yardi po utakmici. Dobro. Ajmo mi kada sad. Kada je mogo dalje... Ben Simmons da bude rookie u NBA godine, onda može Kyren da bude kod mene. Rookie nedelje. Zašto da ne? Ajmo, šta radimo? Krećemo sa rezultatima. To jest, da vidimo kako je ko prošao prošle nedelje. Dallas protiv Seattle. Erceg je birao Seattle, nije bio u pravu. Mi smo ostali izabrali Cowboys-e i pogodili, zelenimo se. Colts protiv Tennessee, Vanja i Miksa verovali u Derika Henrya i ekipicu iz Tennessee-a. Ode nam u sločionicu. Vera ode postala... nam i Jeffery Simmons također, i on se povredio. No. Razbiše nas Colts. Chargers protiv New Englanda, Pablo je verovao u New England. Pogrešio. Da 6-0, ali 6-0. Ružno, ali pobjeda. Da sam stavim J.K. Scotta kao heroja, čovjek imao 7 punta unutar 20 yardi. Detroit protiv New Orleansa, u Saints-e su verovali Erceg i Pablo i nisu bili u pravu, mi ostali smo verovali u Detroit. Atlanta protiv New York Jets-a, u Atlantu smo verovali Miksavanja, Veliki Srki i ja i bili u pravu, Erceg i Pablo su pogrešili sa Jetsima. Pittsburgh protiv Arizone, samo Erceg verovao u Arizonu, ovoga puta pogodio.
Dobro, on je ovde na ovoj stranici išao na kontru. Kontru, da, da. Miami proti Vašingtona, Erceg rekao Vašington kontrirao, ali u pogrešnom smeru. Houston proti Denvera, u Denver verovali Miksa i Erceg, nisu bili u pravu, mi ostali smo izabrali Houston i pogodili. Zvao me Russell Wilson, rekao je let's ride. Pogledaj ovu stranicu za mene, molim te, brate. Karolina Tampas, ja verovao u Karolinu, Bog sveti zna zašto. Zato što je najopasniji ekip s novim trenerom. Istina, i nisam pokazao tu teoriju. Jedan je stavio, da. Da. Cleveland protiv Los Angeles, ali u drugoj utakmici taj novi trener, čuda pravi. protiv Los Angeles, nisam. Cleveland protiv Los Angeles Ramsa, u Cleveland smo verovali veliki Srđan Erceg i dva Srđana i ja, i nismo bili u pravu. Philadelphia protiv 49ers, u 49ers se verovali Vanja, Erceg i Veliki Srki, bili u pravu, mi ostali nismo. Chiefs protiv Packersa, Erceg i Veliki Srki verovali u Packerse, bravo. I bili u pravu, zelene se, mi ostali crvendači. Samo ti je Srđan pravi prijatelj. Da. Jacksonovi protiv Bengalsa, Pablo i Erceg verovali u Cincinnati i bili u pravu hrabro. Kao. Mi ostali ga lepo promašili. Nemoj da pokazaš sledeći stran. Stoniš koji je prvi na tabeli? Nemam pojma. Veliki Srđan. Da. Bravo. Ajde, daj. To je drugi put, brate. Jeste. Da, drugi put, prvi. Je prvi, da. Prvi na tabeli je Vanja u Nadeobi sa Velikim Srđanom. Ja sam ovdje računao Cinać. Ja sam mislio da je Srđan prvi, da ima jedan više, iskreno. Može da je Cinać. Srđan je imao najviše u ovom kolu. Da, Srđan je imao najviše u ovom kolu. Ja sam mislio da ima jedan više ukupno. Ali dobro, okej. 122 pogodaka imaju Vanja i Veliki Srki uz 71 promašaj, uspešnost od 63%. Bravo. Nalaze se na deobi prvog mesta. Treći je Miksa sa 120 pogodaka, 73 promašaja, 62% uspešnosti. Četvrti sam ja sa 117 pogodaka, 76 promašaja, 61% uspešnosti, ako zaokružimo. Pablo je na petom mestu, 115 pogodaka, 78 promašaja, 60% uspešnosti. I Erceg je na šestom mestu sa 108 pogodaka, 85 promašaja i 56% uspešnosti. Ajmo da vidimo, ljudi, kako vi harate ovim prognozama. Bravo, Bogdan, S1, prvo mesto, 137 pogoraka, 57 promašaja. Kansas je drugi sa 136 pogoraka, 58 promašaja. Treće mesto za The Natural, 0-5, 133 pogoraka, 61 promašaj. Gaša je na četvrtom mestu, 132 pogotka, 62 promašaja. Na deobi petog mesta, Boris Vu, El Diablo 20, Poid Slager, 131 pogorak, 63 promaša, imao i sva trojica, ili troje. I deoba osmog mesta za Džikaru, Magellana i 1911 ili ti MCMX i svo troje, trojica imaju 130 ili tri. Imaju 130 pogoraka i 64 promaša. Nemo, bravo, ljudi. Pokazuješ nas, molim. Šijete nas, nema šta da nas pokazuje, ono već je pokazao nas. Dobro. A ne može to, to smo priznali da ne igramo, nažalost. Nije cool, ali mi imamo naš merač, koji je drugačiji, ali dalje official. Nije, isti je do play-offa. Samo što onda mi u play-offu i dalje ne računamo kao dva boda. Pa dodavat ćemo. A, dva boda da računamo. Runner pool je u prvoj rundi, dva u Division 3, u finalu konferencije 4, Super Bowl 5. Super, dodavat ćemo. Veri mi, bolje to. Yes. Inako si brukao. Dobro, lakše u play-offu, brate. Ne biraš baš ono... Mislim, Divisional je težak, ali wild card tu... Misliš, wild card je... Wild card je meni lakše, ja sam prošle godine očistio wild card. Da, Divisional sam igrašio. Da, da. Wild card mi je bilo... Da. Samo znaš, jednu sam pogrešio. Giants. Da, ja sam tu birao ove Giants. Pa to niko nije mogo da vidi. Ja sam. Video Vanju, ali i druge stvari pogrešio. Najavite. Video je svoje čadice. Video je čadice i to je... Dobro, ajmo u najavu za 14. kolo, odnosno krećemo sa analizom. Meč od sinoć, Patriotsi protiv Steelersa, vas dvojica ste radili meč, pa ću da vam prepustim. Brate, katastrofa. Očekivali smo 20 poena, ovo je super. Sve se desilo u prvom poluvremenu. E, kladionice osim... su navukle ljude sa ovim minusom od 30 ispod, znači to je prošlo u prvom. 35 je bilo granica. Ne, 30,5. 30,5. Gde? Svuda. To je bio... To je u Americi bilo. Mislim, vidi, da je bilo 22,5, dvoumio bi se, realno, jer je ono, ali statistički gledano, na vlakuš. Da. Bila je priča još pre. Najniža granica još od 70-ih. Baš sulud. Da se desilo ono, tipa, bilo je nekoliko puta
kada su baš igrali loše ekipe, ali da kažeš ovako, da je jedna ekipa u play-offu, što Steelers i jesu, i da granica bude tako niska, to se baš dugo nije desilo. Mm. Što znači da ono, bukvalno ne znam. Nisu verovali da će Steelers i kao bolja ekipa, da ekipu sa dve pobjede dobije toliko da bude 30 poena. Mislim da, da je dobili. Prava nevera u Patriots i njihov napad. Pritom Patriots u posljednje tri nedelje, 0 protiv Chargersa, 6 protiv Coltsa, 7 protiv ne znam koja je ta treća ekipa bila. Znači ukupno 13 poena u tri nedelje. I imali su već dve nedelje vezane sa 3 poena ukupno. Jer su imali 0 protiv Saintsa i 3 protiv Cowboys. Jeste, ali napad 12 poena postiže ove godine u sezoni. Što je najgore od Ramsa 2011. A Steelers je postižu 16. Baš je bilo nerealno da, da se desi ovo. Ali je krenulo, zepi, pap, pap, pap. Onda miči jedan pap. Da, da. Da. Vidi, Bailey Zappi mi deluje trenutno kao bolja opcija, barem protiv ove odbrane Steelersa. Dobro sam ovoj utakmici deluje bolji mnogo, mnogo bolji. Bolji i game plan, realno. Opuštenije deluje nego Mac Jones. Mnogo opuštenije. Elliot izdominirao. Malo sad sumnjamo Steelersa u odbrani protiv trčanja. Connor izdominirao i sad Elliot izdominirao. A pričali smo o tome. Elliot ima preko 100 yardi, scrimmage i touchdown. Pričali smo o tome prethodni kola. Steelers loše brane trčanje. Samo što dovoljna ekipa ne forsira to protiv njih. Highsmith se povredio, to je problem. Na šta je problem? Ti TJ Watt je dobio nokaut. Sve ekipe sa lošim linebackerima slabo brane trčanje. Mislim, jel su linebackeri ključ za trčanje, odbranu? Jer ako D-lineman iskoči na prvoj liniji, ti možda ga cutbackuješ. Ako tu nema linebackera da radi svoj posao. Pazi, Holcomb povređen, unutrašnji starter. Von Alexander, Von Alexander povređen, ne igra. Odmah idu rezerve, to je problem. Iako je Roberts imao dobre intervencije i nekoliko sjajnih obaranja, stvarno, ali ovo što Mikse kaže, TJ Watt nokaut u prvoj akciji, dobio koleno u glavu. Koleno u bradu, pa petu u bradu. Ne, može... ne, ozbiljno, u tri akcije dobio... Elliot je krenuo do obara i ovaj koleno pravo u bradu dole u face maske, vidiš da mu nije bilo sve jedno. Pa bradu je koleno, mislim, ovo je malo bradu. USC je nokaut. I vrati se u igru posle dve akcije, krene da ga obara i uhvati ga za dole nogu i ovaj pet, onaj konjski ritmom u pravom bradu, mislim. Ja svako čas za žbota što je odigrao do kraja utakmice. Highsmith se povredio. Brat. Vrlo brzo. Znaš, sad nemaju tandem rushera. Nije bilo dobro. Ali opet su stigli do interceptiona i vratili su skoro do kraja. To je da su tu dali taš dan sašto. Elliot to sjajno reagovao, sprečio. Izblokirali su punt. Ali vidi, ima smisla za Elliot. Elliot je dobar back kad ima veliki broj nošenja. On je ono što kaže Mixa home run back. Kao i Derrick Henry. Mora da ima svoje nošenje. Srki, imamo statistiku s ovog meča? Nemamo, nažalost. Dobro, nema veze. Meni je 140 yardi s linije scrimmage Elliot. I hvato je dobro i Juju Smith-Schuster imao dobru partiju protiv bivše ekipe. Da, on mora da ima veliki broj akcija na terenu da bi bio produktivan. Mislim na Elliota. Da. Iskreno, i igrač. To je bila ta utakmica uz povredu Stevensona. To je ta utakmica. Tako. I rešavali su. Stigneš do crvene zone. Efikans. Traži, brate, Huntera Henrya. Mislim, evo ga. Hunter Henry ima dva touchdown. 22 nošenja. Za Elliot. Dosta. Možda je to i rekord u sezoni. Verovatno. Što se hvatanja tiče, 8 puta meta, 7 hvatanja. 72 jara. To su sve kratka hvatanja. 29 dodira s loptom na utakmici. Da. Što je, ono, ličilo na starog jezika Elliota. Na Elliota iz Dallasa. Tehnički je dodirno je 30 puta, ali ispustio na jedan. Da, da, pa da što je 8-7. Da, da. Ovaj, tako da, odličan meč što se tiče sami Patriotsa, ne znam šta ovo znači, za sezonu ništa. Ma bilo ovo samo da odradi Tomlina. Bukva. Čisto da ga pamti. Jednog dana kad si bilo bude povoga, pričat će Tomlin, ej, Bill Belichick, nikad ga nisam pobedio, a nisam mogao, taj je bio dobar. Što se stile se tiče i Trubiskog, ono što sam htio da kažem, i onaj touchdown na Deontay Johnsona, očajan pas. Deontay Johnson pobeđuje svog čoveka, u cover nula situaciji, ima prednost sa unutrašnje strane, ovaj mu baca na spoljno rame, ka autu, duži pas, Deontay Johnson, ono, svaka čast, realno, preko izvio glave, se, bam, oči na desnu stranu, ruke na levu, hvata, svaka čast. Trubisky, realno, nije za NFL. Ma nije, ali nema i oni nijednog potrebe. Čekaj, sad ću da nađem. Treba u stvari sam da nađem ono kad je bio Trubisky u Billsima, kad ste rekli, da li naučio je meč sad? Ne. Trubisky u Billsima delovao dobro, zato što je pritisak na njemu bio nula. Pa de je bio dobro. Nego nije ulazio u igru, ušao da uradi posljednji drive, ovi već vodili 50 razlike, demoralisan na druga ekipa, onako, ajde, kompletiraj 3 slente i da idemo u kući. To, ti si u pravu, Miks, ali nema i potrebeka. Nemoguće da jedan Mitch Trubisky ima bolji passer rating nego Kenny Pickett. I to za 8 poena bolje. To je 86 prema 76 prema 78.
Dobro, ali veći uzorak Piketa, što više igraš, veća šansa da ti padne prosim. Ne, ovo je za karijeru. Mitch Trubisky ima ozbiljnu karijeru za sobom. Bailey Zapp ima veći passer rating nego ovaj nesretnik Piket. Mac Jones ima bolji passer rating. Nije passer rating sve, da se razumem. Nije ni savršen način da meriš kako igra quarterback. Ali to govori meni da Piket zaista nije, neću Piketu, nego Tomlinu. Čovjek dve utakmice za redom gubi od loših ekipa koji treba da gube utakmice da bi imali što bolji pik na sljedećem draftu. Znaš šta je fora? Fora je što ne mogu ga kritikujem jer je napravio korak otpuštanja Kenade. Ne možeš ti sada da zameniš njega i da dovedeš nekog vrhunskog stratega. Nego ti, to je ono, ljudi misle kao otpustio si ofanzivnog koordinatora i sad će trener quarterbackova da ga nadmudri. Neće, brate, jer je on učio od njega. Mislim, u principu imaju istu filozofiju, samo je možda bolji play caller. Mislim da zapravo Saline nije učio od Kennedy, on je bio ofanzivni koordinator i u drugim timovima. Ali isti playbook igra, je sad promenio playbook. Ne može promeniti, mislim, ne može promeniti. Istu filozofiju koju ima Kennedy, sad on, znači on taj playbook koji je učio od Kennedy, koji je napravljen, verovatno, mislim, možda Kennedy nije pravio, ali ja verujem da je kao ofanzivni koordinator imao neki input u taj playbook. Ma pravio je. On zove te akcije. Je se promenilo nešto, jesi vidio neku drastičnu promenu? Dobro, više koriste Warrena, je meni se sviđa, vidi, ja vidim promenu. E, jeste. A Warren su bile, Jimmy, te akcije su bile. Warren ima najviše istračanih jardi od devete nedelje. Igrali u NFL-u. Harris je četvrte. Igrale su se te akcije u određenim utakmicama. To je problem. Nisu bili konstantni sa pozivanjem. Kažu, imaš lepe crte lica, ali nisu lepo raspoređeni. Tako i ovo, oni su imali dobar ofanzivni playbook, ali ga nisu dobro koristili. I brate, mislim, koristili su ga na par utakmica. Ali ga bolje koriste sada. Jel to? Ali koriste ga već od utakmice sa Remsima. Ne, nisu egzotični. Jel imaju motione ili imaju neke ne, shifte? Ne, vidi, Manja, oni trenutno samo da prežive sezonu. Priče o play-offu su, mislim, ono, evo, daću ti priče za laku noć, mislim, realno. Daću ti prvu... Šta mogu mi sljedeći u play-offu? Pa izađu momentalno. Dobro, ali gledaj šta je, evo ti nekoliko problema. Kratka analiza svega što ne valja. Ajme. Brzinski. Šta je radio Washington sinoć? Koji je njegov zadatak bio? Seti treba se. Da blokir. Treba da blokir. Tako je. Rookie tight end. Ima 2 metra. Šta je problem sa tight endom od 2 metra? Nema nisku težište. Što znači? Malo niži igrač jači, izmesti ga iz težišta. Nije vrhunski bloker, nije na koleđu igrao, to igrao je skill tight enda, mrdnu ga na stranu, ima 2 metra, daju mu lobu. Nije blokiran, tu moram ti ispraviti, stvarno je blokiran na Georgi, ne znam koga, bio služio kao bloker, zato što je Brock Bowers bio tight end za end zone. Nije taj vidi, tip. I ti onaj klip kojom si pričao na kombajnu, onaj klip, brate, ono vidi, je, kad blokira. Kad on blokira onaj sled, pa onda posle njega blokira ostali tight endovi. Mislim, ono, nije to dobro, brate. Blokira mrtav teret. Oni ga stave pored ofanzivne linije da radi posao koji radi Freiermuth. Kad radi Freiermuth, nikad niko ne prođe. Kada radi ovaj, dva puta, kako se zove, zaboravio sam i... Jennings ga je dva puta je stigao do obaranja za gubitak yardi protiv Washingtona. Okej. Okay. Desilo se dva puta. Ja da sam ofanzivni koordinator, ne bi igrao tu akciju ponovo, ne bi ga stavio u tu situaciju jer očigledno ne može da pobedi čoveka. Jel' tako? Zašto pokušavaš da radiš stvari, iste stvari i da očekuješ drugi rezultat? To je greška, ne možeš to da radiš. Imali su nekoliko, brate, dobrih situacija sa Najee Harrisom, nisu ponovili. Imali su nekoliko, Freiermuth imao nekoliko dobrih otvaranja. Nisu ponovili. Šta je bilo dobro na utakmici protiv Bengalsa koji su pobedili? Koliko puta je Freiermuth otvarao sredinu simovima? Ok, možda Trubisky ne može da baci to, ali je bila konstantnost. Znači, nešto ide, to forsiraj. Dok odbrana se ne prilagodi da zatvori to, onda se otvori nešto drugo. Onda iskoristi to što ti odbrana daje. Patrioci imaju onako ispod radara jako dobru odbranu, jer ja moram njih da pohvalim. Oni da imaju iole sposoban napad, imali bi više od 3 pobjede ove sezone. Jer ti izgubiš utakmicu 6-0, šta ti dogovori od odbrani? Dozvolili su 6 poena kome? Herbertu i Chargersima. Jedan Keenan Allen, Austin Ekeler i Justin Herbert su dali 6 Patriotsima. U mojem nekom dosijeu to je ono ocena 5 za New England. Ocena za napad je 0. Nisi mogao da daš 6 poena za produžetak ili ono 7 poena za pobedu. To je napad pogrešio, nije odbrana ništa loše uradila. Imali su mnogo utakmica ove sezone gde su oni limitirali protivnika na mali broj poena, a napad nije mogao da uradi ništa. Jedan od razloga zašto imaju ovaj skor. Ta odbrana se malo konsolidovala. Kad je došao JC Jackson, kada su malo promešali karte, ti dalje imaš dobre igrače tu. Jabril Peppers je dobar igrač, on je atleta. Jalen Mills može da radi različite stvari, igruje kornera, igruje safety-a, Peppers igru kornera i safety-a. Njuk za loptu ima. Popravio je malo defanzivnu liniju, Dietrich Weiss igra bolje, Barmore igra bolje, Goldshow radi posao. Hvala im najbolji igrač defanzivno.
to je Matthew Judon. No. Nemaju konstantnog edge igrača. Ali opet uspevaju neke stvari da urade. Što znači dobar coaching defanzivno. Ofanzivno, iskreno, nisam siguran da li je toliko loš coaching, jer sam video da ima uspeha Bill O'Brien. Ja bih rekao da su quarterbackove loši. Jer kada quarterback malo bolje odigra, Petrioci imaju nešto. Evo ga Zepi, malo igrao bolje, preko 20 poena i pobjeda. I stadio pristojno. Oni odbrana dozvolja u poslednjih meseci i po dana, znači 6 utakmica, 16 poena po utakmici. Sad ste joj kažem, u poslednje 4, 11. Nerealno, to je nerealno. Da. Zavu, šta radi Bill Belichick sa igračima koji realno, pa, evo, JC Jackson je bio otpušten iz svoje ekipe, iz moje ekipe, zato što je igrao katastrofa, vratio se, proigrao. Peppers ne može se pronađe ni jednom drugom sistemu kod Billa se pronađe. Bill Belichick svoj deo tima, odbrana, odrađuje posao. On zna da stavi igrača u pravu situaciju. I da, to je odlika velikog trenera. Znaš, nije on smislio kao, e, mi igramo ovo i sad ti se uklopi ovo, ti se uklopi ono. Zato ljudi ne veruju u te igrače koje Bill prodaje dalje, kada neće da ih potpiše više, ali oni idu dalje zato što su imali dobru sezonu, su imali dobru sezonu u njegovom sistemu. A moramo da zaključimo da su retke sezone bile kada je Bill imao vrhunske defanzivne igrače u sekundariju koji su bili njegovi proizvod i ostali dugu godinu. On je dovodio slobodne agente. Dovodio je Gilmora. Samo Asante Samuel. Gilmora je doveo. Ne, ali hoću kažem, samo Asante Samuel otišao iz Petrovic i dalje bio produktivan. Pa da, i Gilmore igra dobro, igra u Kolcima dobro, samo što su Kolci bili loš tim, on je igrao veoma dobro i u Cowboysima sad igra dobro. Jest. Ne možeš, dobro je koran. Ali retki su, ti su to upravo, baš su retki. Kyle Van Noy ode iz New Englanda, Kanta. Dođe u Baltimore. Ne, vrati se u New England, bude dobar i sad je u Baltimore dobar. Ne, treba, gledaj, uvek treba za takve igrače kojima treba dobra šema da bi bili uspešni, mora trener da prepozna da njima treba šema i da ih stavi u situaciju. Okej, koje su tvoje snage? To i to. Ajde da primenimo to na terenu. I to je bilo dobro uradio. I to se tačno vidi da napad Steelersa ne ume. Koje su snage? Njihovo, gledaj juče što sam vidio, što sam se iznervirao 10 puta. Deonta Johnson i Pickens, akcija trčanjem, oni hodaju. Nije čak ni probao da proda rutu, brate. Pa to je sad ta priča o Tomlinu, da li treba da ide zbog celog problema u slačionici. Tomlin da ide. Priča da postoji. Tomlin da ide jer oni hodaju. Ne. Trener da ide zato što igrači. Da, zato što kažu da on ne može da kontroliše slačionicu dobro više. Da je to problem. A kad je on kontroliš? Čekaj. Kad je Tomlin kontrolisao slučajnicu? Nikad. A, mislim, dobro. Samo mi nađi jedan, evo igrači koji su pravili probleme. Oni su odlazili, Tomlin nikad nije. Dobro. Dok su bili Antonio Brown, Le'Veon Bell i Big Ben izađe na konferenciju za štampu, i baci nije on kriv. Pod voz. Tako je. Tomlin mu ne priđe da kaže ono, po razvijeru mi to ne radimo ovde. To trener treba da ti priđe da kaže kvotrbeku, koliko god da si zvezda, ono, mi to ne radimo. Ne možeš da izađeš i da bude. Možda rade, možda to foraka. A čekaj, koji igrači prave problem onda zapravo u Steelersima od kad je Tomlin tu? Ofanzivni igrači. On sa njima ne može da pronađe isti jezik. Defanzivni igrači na početku njegove karijere nisu mogli pravi nikakav problem jer je bio tu James Harris. Prvi put kad je neko teo, bio pola malo, bila ekipa brutalnih ljudi. Ali Harrison bio čovek koji se najviše pitao. Dobre, znači, ja se sjećam kada je ono bila priča da se kleči za tokom himne. Harrison ušao u slačionicu i rekao, ko hoće da klekne, sad kada bude bila himna, može prvo dođe kod mene da popriča. Znate koliko ljudi je kleknulo kad su Steelers igrali utakmicu? Nula, brate. To je slačionica. E onda je otišao Alfa iz slačionice. I onda je TJ Watt ima zadatak da bude. TJ Watt je ono, zverina, ali drugačiji tip. I odbrana opet nekako ima drugu energiju. Zaboravio si na Hayward. Hayward isto tu ima. Hayward tu... ima, da, ima input. Hayward je vrhunski veteran i vođa. Ali oni ofanzivno su pušteni s lanca godinama. I te priče da Tomlin kontroliši, Tomlin nikada pa nije kontroliši. Pa ne, nego da sad se otelo kontroli, njegov ne kontroli. Otelo se kontroli kad Antonio Brown odlučio da u bundici bude na sideline i da kaže ću ne igram, jo. Dobro, ali znaš, to nije bilo za njih. Ali to je rekao, bilo je za njih. U posljednjem kolu protiv Raidersa. To je rekao Antonio Brown. Opet postoji neki ono track record, nešto iza njega. Ali to iza sadašnjih ofanzivaca Steelersa ne postoji tako ništa. Je. To postoje neke priče o college karijerama. Ma nije ni Pickens imao college karijera, što je propustio posljednju... A Harris, ja sam rekao Mixi. Jer izvukao sam, to je dobio sam podatak, na 46 utakmica koji je igrao, Harris je na 42 imao ispod 100 yardi trčanje. Što ti to govori? Znači, postoji s njim neki problem. Ali on, Tomlin ne kontroliše napad uopšte. To je problem Steelersa.
Gledaj. On je glavni trener i njemu su svi koji su ti problemi od igrača ofanzivni problemi. Juče Pickens bio ono baš u lošem raspoloženju, u jednom trenutku je ono krenuo da priča svašta, da divlja tamo. Već. I ja baš u tom trenutku kažem, pazi, pravi trener ovde mora da priđe, da ga uhvati za ruku i da mu kaže ono, mora da razumeš neke stvari. Prvo je prime time, svuda si na tebe ovo loš, utičeš na ekipu, da te vidim još jednom da si to uradio. Odmah se skini, ide u slačionicu, istuširaj se hladnom vodom i pričat ćemo posle da li ćeš da igraš sledeću utakmicu. I to je to, tu je kraj priče, tu nema dileme. Ali kako je treneri to zapravo, dobri treneri to rešavaju? Ne još jednom, nego završio si. Sada se bila, Gray, running back, to mi je priča za ono, istoriju sporta, brad. Kida, dve trenere za redom, zakasni 5 minuta na sastanak, čao. Malcolm Butler, zašto on igra Super Bowl? Najvažnije utakmice. Ćao. Ne možeš da igraš. Nema sledeći put. Ovaj put je sledeći put. Tu se slažem s Jimmy, jer je i nakon priče, sećam se, znači ti si rekao i bukvalno 10 sekundi kasnije ulazim u program, Mike Tomlin priča sa Pickensom. Ali on je nastavio da se duri. I ja razumem Pickensa donekle, jer je mučno da ne dobijaš lopte. A imaš, možeš da napraviš miss match, imaš momente da dominiraš. Ali to ti je fudbal, brate, i to mora da razumeš. Steelers imaju Trubisko kao quarterbacka. Koliko god da ti je frustracija, moraš da razumeš da veće šanse su imali da rade, ne mora da doprineseš ekipi na bilo koji način. Slažem Mogu ti se. Kažem kao hvatač koji ima utakmice sa jednim targetom. A tipa imao sam utakmice sa 10 targeta i on 10 hvatanja i razumeš ono, sve što je... To je život hvatača. Jednostavno, mene... brate, tu utakmicu kad imam jedan target i kad mi zovemo trčanje sve vreme, moj zadatak je, brate, da blokiram sve vreme. Dobro, moj zadatak je da bukiram klub uveče. Tako je, završi se utakmica i Cere ja se zezamo da smo, nismo hvatači, nego smo blokirili. Jer ko šta radimo, mi smo blokirali celo tekmu. To je mentalitet prethodne generacije. Slažeš sa mnom što se toga tiče. I gledaj, ima danas... Ko su danas... AJ Brown se malo pa drka na Jalena Hurtsa, ne dobija lopte. Ja se izvinjam na rečniku. Pa ali to je tako. To je bilo u trećem kolu, to je bilo isto u duelu protiv... Stoj. Stefon Diggs! Mogu ti kažem nešto? Isto problem. Stefon Diggs, sve prihvatam, u pravu si. I toga je bilo i pre. Bilo su i ranije generacije gde je bilo. Ali ti hvatači koji su bune, dvojicu koji su trenutno nabrali, imaju za sebe nešto da mogu kaže ja sam diva. George Pickens za sebe nema 1000 jardi u sezoni. Ne, ja ne to razumem, nego ja hoću kažem. Njegov highlight je ono kako je dočekao odabir sebe na draftu. Njegov highlight je kako je na trening kampu uhvatio loptu. To je njegov highlight. Da. Ne, jeste, a hoću kažem, najbolji ti hvatači sada, to nema Justin Jefferson, to nisam za sad video da ima i još neki igrači. I najbolji hvatači se dure i prave probleme. Prave se, ali ti neki hvatači doprinesu posle. Ili su već imali nešto iza sebe. A kako razumeš? Da doprinese ovaj koji nema targete? Nije imao novoj utakmici. Ima i utakmica s targetima gde nije doprinao. Od sebe opet, nedelje nema 100 jardi hvatač. Ne može nikako hvatač, brate, da odbije, da blokira i ne može hvatač da hoda na terenu. Ne može ni jedan igrač da hoda na terenu. Nisi na terenu da bi hodao. Jer, glej, ima ih mnogo. Mnogo ih imao. I za tebe u redu na koleđu slobodnih agenata koji bi dali sve, brate, da izađu na teren i da trče i da odrade taj posao. Moje pitanje je sledeće, pošto i to se desilo Dionte Johnsonu. Previše analiziram ovaj meč, ali ne, dobro. Evo završćam. Dionte Johnson isto desilo da je hvatao, to je da je hodao nakon fumbla i pustio svog čoveka postigne touchdown. Da li zapravo Steelersi nisu fabrika hvatača, već je to bio Big Ben? Koji svojim igrom podiže nivo ostalih, mislim, pa je nevažno ko dođe. Juju Smith-Schuster. Trenera hvatača. Nikad nije bio isti nakon što održi. Biraju dobre hvatače, ali ovako, više stvari. Prva stvar, uvek kad imaš vrhunskog kvotrbeka, računaj da će biti dobri hvatači. Mm-hmm. Jer, gledaj, kad je Big Ben došao, Hines Ward je iskoračio prvi plan, je li tako? Nije Hines Ward bio neki vrhunski hvatač, ali kad je došao Big Ben, odradio je vrlo dobar posao. S Antonio Holmes igrao jako dobro kad je bio s Big Benom, nestao je posle toga. Mm-hmm. Antonio Brown je meni i dalje najtalentovaniji hvatač kog sam ja vidio. Ja sam uvijek pričao da on meni iznad Julia Jonesa, jer je metar bio, ali Wallace nije bio na tom nivou. Bio je na tom nivou Martavis Bryant, koji je imao vrhunski start, ali nije mogao da odustane od droge i nakon toga je bio suspendo. Pa mislim, to je to. I onda gledaj, kada imaš jednog Antonio Brown je pravi produkt onoga šta može trud, rad, da ti donese uz vrhunskog quarterbacka. S toga su bile one sezone vrhunske. On je bre u 5 sezona uradio nešto što niko nikad nije. Big Ben je dosta doprineo tu. Kao quarterback koji zna da baci loptu na pravo mesto, Big Ben je imao brutalne sezone. Steelersi su, ta su bili defanzivno krš, ali su ofanzivno bili jako dobri. Oni dalje biraju dobre hvatače. Dionte Johnson, kad bi hvatao svaku loptu, bio bi definitivno u top 10 hvatača. On nije konstantan. Nemaju mentalitet više taj
I činjenica je sada više nemaju quarterbacka koji može da izdigne igru na viši nivo. Nisu jedina ekipa koja može da izabere dobro hvatače da se to ne desi. Stvarno, mnoge ekipe znaju da izaberu i ako nije prava situacija, nije pravi trener. Evo pogledaj Eagles, samo kažem, Devonte Smith je mogao da bude takođe hvatač koji bi bio onako solidan tu i tamo nekonstantan. Da, nije došao novi trener, da nije došao ofenzivni koordinator koji je napravio playbook i doveo hvatača broj 1 s kontra strane, uspostavio neki sistem i gleda čuda ovaj procveto. I onda imao dobro samopouzdanje. Ušao je u slačionicu kao lik koji je bitan, ali u principu nebitan, jer glavnu reč vodi ofanzivna linija, pa quarterback, pa onda hvatač broj 1, pa onda hvatač broj 2. I onda shvatiš, trenutno ja mislim da The Pickens i Deontay Johnson misle za sebe da su ono najtalentovaniji igrači u napadu. Zašto? Zato što nije produktivan running back, zato što quarterback nije produktivan, zato što ofanzivna linija ne čini bolje ni quarterbacka, ni trčanje. I onda ono, ej, ako mi ne uradimo naš posao, mi nećemo pobediti. A Buraziru mora budući svestan da posao radite tik iznad margine kad pobeđujete. Jer su imali, ono, zahvaljujući odbrani neke situacije da postignu poene uopšte. Ajmo dalje. Pričamo sada o najavama za 14. kolo. Idemo na meč između Buccaneersa i Falconsa. Bitan meč iz perspektive juga NFC-a. Verovatno neće biti puno lep meč. Jer ono, jedni i drugi imaju svoje probleme. Buccaneers je ofanzivno, ja ne znam šta bih rekao, kako kad, toplo hladno, nekad su tu, nekad nisu tu. Generalno postoji neka pozitivna tendencija, ali nije garant da će pobediti. Falconsi je jedan znak pitanja, mislim, ono, ako moraju da budu neki superheroj, to je onaj Riddler. Je li tako? Mada oni nisu superheroj, on je villain. Pa eto, zlikovci su realno. Šta rade nama kao gledalcima, to je zlo. Pa jeste, radi zlo, ali Baker Mayfield ništa bolje ne radi, jer malo pa ima interception. Na skoro svakoj utakmici čovjek baci interception ili izgubi neku loptu. Ali ima i Mike Evansa, to je gratis 20 yardi PI i 1000 po sezoni. To je duel AJ Terrella i Mike Evansa, cornerback koji je odlično igra top 10 u ligi protiv Mike Evansa koji dalje je top 5, top 10. Šta je već bilo u prvoj utakmici? Dobili su Falconsi, ali nemam setim toka. Mislim da je Baker imao neke greške u crvenoj zoni. To mi je nešto u glavi, greške. Zato što i Reader, brat, imao veliki broj izgubljenih lopti, jer on to voli. Sećam se, na šta se desilo? Reader imao tri izgubljene lopte u crvenoj zoni. Jednu mu je Winfield izbacio kad je hteo da, ušete u end zonu. Touchback je bio, brat. I oni su nekako opet, uprkos Readeru, pobedili na toj utakmici. Ali znam da imao veliki broj izgubljenih lopti u crvenoj zoni. Toga se baš sećam. I zanima me da li će... 16-13 je bilo u prvoj utakmici. Znači, nadam se da se Arthur Smith opametio da će opet forsirati... Young Wilku je izdominirao na utakmici. Da. Mora forsirati Robinsona, Bijona, Al-Jaira i Pattersona. Evo ti, prva utakmica, trčanjem, Patterson 56, Al-Jair 59, a Robinson 3. Je beše... Ne, ali je bilo... Migrena. Bolestan je bio, da. Migrena. To je bio problem. Da. Hvatanjem, ništa posebno, London 54, Pitts 47, Algier 53. Jao, jesu na toj utakmici radili da je tight end broj 2 bacao ka tight endu broj 3, a tight end broj 1 Pitts se blokirao. Mislim da je to bilo na toj utakmici. Ne, I Arthur Smith je razvuku nama, brate, mnogo toga. Što se druge strane tiče, White uopšte nije bio upotrebljen, imao je 34 yarde trčanja, samo 13 pokušaja. A hvatanjem Evans ima 82 yarda i touchdown. Tako da otprilike ja nešto očekujem slično za Evansa. Godwin nije imao hvatanje na prethodnoj utakmici, imao je touchdown trčanje. To je problem veliki, to mora da neko, input mora da postoji za drugog hvatača ekipe koji ima ono 1000 yardi po sezoni. To mora da se desi. Mora da mu daješ targete, mora da ga stavljaš u situaciju da nešto učini. Baker Mayfield je imao jedan interception, nije imao fumble, ali je imao 42 pokušaja dodavanja. Baker Mayfield i 42 pokušaja dodavanja nisu recept da pobediš. Ali opet 16-13, kakva je to utakmica bila? Iskreno, na ovom meču, ne znam šta da očekujem, blagu prednost dajem Atlanti jer igraju kod kuće. Malo bolje igraju kad su kod kuće, a Tampa... Bolje su ekipa, Falcons, oni su njih toliko nadigrali uprkos greškama Ridera nesretnom koji je izgubio tri lopte. Nisu bolja ekipa, ne mogu da kažem da su bolja ekipa. Možda su... Ne mogu da kažem ni da su bolje koučovani,
Ne mogu da kažem da imaju bolji talent, jer Bucks imaju jako dobar talent. Ne mogu koliko da se setim da li je Vita Vea igrao na toj utakmici. Mislim da nije. Koliko su povređeni Bucks, to je moje pitanje na ovo što se tiče ove utakmice. Pa nisu igrali prošlo da bi igrali ovu, linebackeri. Lamont David da? Nije igrao prošlo, nije igrao Devin White prošlo. Vita Vea je upitan, White je out. Vita Vea je igrao prošlo. Ne, ne, sad je upitan ovo. Pa dobro to. Ali White je out. Jamel Dean je out, takođe. Nije igrao ni prošlu utakmicu, takođe. Tako da su to problemi za Bakse i još jedan razlog da damo blagu prednost Falconsima. Igraju kod kuće. Gledaj, ako Falconsi ovo dobiju, Bakse neće biti prvaci divizije. Zašto? Zato što su Falconsi očistili onda. Mm. I onda nema šanse da ih pretrčiš jer imaš dva poraza, dve pobjede manje. Mm. Znači, i očistili su te. To je nemoguća misija. Tako da Bucks ovde moraju da odigraju kao da je Super Bowl. Pazi, da nije igrao Vita Vea, možemo da provjerimo, nije igrao Robinson? Ojma. No. Znate ne. Mm. Sad će gledaj, igrati... Vita Vea anulira vrlo lako dobrog running backa. To je vrlo važno. Samo s polja trčati, brate, Vita Vea, ništa mu utrčati. Dobro, ali to nije problem za Falcons pa, da trče s polja. Mm. Bijan Robinson je odličan. Ako ne igraju linebackeri, to je problem. Ako igraju Lavonte David i Devin White, Devin to se White stiže. Ne igra. Ako ne igraju, da. Problem. Vidjet ćemo. Zanimljivo. Jer prošle nedelje ni treći linebacker nije igrao. Mm, mm. Idin. Tri linebackera, Idin. To sam vam napisao. Ono. Da, da. Bukvalno je bilo, mi smo radili u petak, a u subotu su objavili da neće igrati svi ti igrači. Dobro, ja ne bih puno dužio o meču. Iz perspektive neke pretrane analize nije zanimljivo. Zanimljivo je samo zato što je divizijski važan za obe pa ekipe. Pa može da eliminiš jednu ekipu iz playoff, a može da napravi čudo. Zamisli 6-7 obe ekipe. I pritom ako Bucksi pobede, obe ekipe imaju 3-1 u diviziji. To te komplikuje situaciju. Jer dobre. Trenutno Bucks imaju 2-1, ovi imaju 3-0. I onda će imati izjednačeno po jednu pobedu u međusobnom duelu i po 3-1 u diviziji i jedni i drugi. Tako da, da. Onda dobijamo ono haos totalno. Znam si još i Saintsi dobiju i oni imaju 6-7. Oj, Saintsi igra proti Panthers. To, bi to ti kažem, pobeda u diviziji i oni imaju 6-7. Da. I onda dobijemo ono trio. Da. Trio fantastiko. Pa fantastiko net, sigurno net, fantastiko. Ajmo dalje. Analiziramo ostale mečeve, da se malkice ubrzamo. Jaguars i Browns, ovaj meč je zanimljiv. Ne, gledam, zato što najavljeno je da će... Al, ne, ovaj meč je... Da? Da. Najavljeno da bi mogo da igra Trevor Lawrence, ako se ne varam. A, neki izbjegne potencijalne batine Trevor Lawrence. A, ne, lažem, ne na ovom meču, sledeći. Aj, pa okej. Okay, to je taj, to je taj. Rekao si protiv Browns. Da. Ne znam, meni zanima ko će biti quarterback. To je meni najveći znak pitanja, da li će biti Joe Flacco ili DTR, ne znam koliko to menja stvari, ali možda je bitnije za Browns da li će igrati Denzel Ward ili ne. Kada Ward igra, taj secondary igra mnogo bolje, to je jasno kao dan, da vidimo koliko je zdrav Miles Garrett, pošto je odigrao svoju najgoru utakmicu ove godine, ja mislim da nije se statistički upisao što se toga tiče u prethodnoj utakmici protiv Ramsa, ali prilika za Browns da se vrate u pobednički kolosek protiv backup quarterbacka. Mogu da trče protiv očigledno Jaguarsa jer su to pokazali i Cincinnati Bengalsi da je izvodljivo, a mogu i da napadnu, zavisi i od zdravlja Marija Coopera takođe, da li će biti dostupan na ovoj utakmici, ne proverit ćemo to vrlo lako kasnije, ali ako bude Marija igrao, kogod da je quarterback, forsiri trčanje. Život je lakši. Naravno, iz play actiona probaj nešto pronađeš i odbrana će biti agresivnija ako Ward igra. A sad ćemo baš vidjeti da li igra da. Ward ili ne. Zanimljivo je zato što... Neće oni to danas objaviti. Obe, ne. Da, tek će vjerojatno stavit će ono, questionable. Da, oni u petak stave samo kad je neko sigurno out. Kao što je ovaj... Da, a htio sam zanimljivo jer on za Jaguars je borba za prvo mesto u svojoj diviziji, jako važno. Ako igra Trevor Lawrence, pitanje šta će od toga da ispadne. Za Browns je borba za playoff. Mislim, obe ekipe su u priči za playoff, apsolutno. Tako je, upravo si. Mari Cooper, upitan i Ward takođe. Za ovu utakmicu, tako da ne znamo još. I Davan Jones, tako, offensive tackle isto je upitan. Ko zna, baš je mnogo, jer gledaj, ako ne igra Christian Kirk i da igra Trevor Lawrence sa, bez mogućnosti da trči, sa povređenim skočenim zglobom, to je dodatni problem. Igra se u Clevelandu, Cleveland kod kuće igra dobro. I igraju drugačije kad igraju kod kuće. I mnogo su fizikalnija ekipa od Jaguarsa. Jesu. I ono što je Vanja rekao, trčanje bi moglo da bude dobro za Cleveland. Mm. Joe Flacco mi je ono, ok konekcija sa ovim hvatačima. Što se tiče Jaguars, ti si lepo rekao, ako ne igra Christian Kirk, jedna opcija manje, forsiranje Etienne-a protiv odbrane Clevelanda trči. Gledaj, najbolja stvar koja može da se desi Clevelandu, pošto nisu baš elita u odbrani protiv tight enda, je da Evan Ingram
polomi utakmicu, mislim, imao je neke dobre poteze protiv Bengalsa, ali Bengalsi da, najgore u ligi skoro brane, oni su 30. Prvi taj žan je postigao u tom meču protiv Bengalsa ove sezone. Ja, iskoristili su to. Najviše uhvaćenih lopti. A Kirk je na IR-u, a Walker Little je out, takođe. Problemi, na sve strane problemi. Tight end je out, isto. Na sve strane problemi. A opet vrlo važno, jer Jaguars izgube, Texans i dobijaju šansu. Eto su, Browns izgube, imaju 7-6, sve ekipe dobijaju šansu da se nađu u Balkanu. Nemaju levo, startnog levog tekla. Robinson isto out. Ne, dobro, ni Moore igru. Koji Moore? Ne, ne, to je bilo sinoć. Pardon. Ne, pričamo o Walker Little, bio levi tekl, nema njega, out je Cam Robinson, znači igraš sa trećim levim teklom. I to je još veći problem. A tehnički ne igraš s levim teklom, neko će da bude levi. Da, ne, zašto bi stavljao Lorenza u taj problem? Ne znam, ali očigledno oni razmišljaju da je ovo utakmica biti ili ne biti za njih. Vide veću priliku da pobede Brownse sada, nego ono što Ravens sledi nakon toga, to su Ravens. Dobro, to je vjerojatno siguran poraz i vjerojatno će tu eliminisati Trevora, Dobori. Miles Garrett je uglavnom igra na levoj strani ofenzivne linije, tako da on napada levog tekla kogod da je na levi teklo. Ja, dobro. Ok, možemo dalje, a? Možemo. Naredni meč. Kolci proti Bengals. Opet. Playoff implikacije. Da, za Bengals je, mislim, manja šansa da pobede ovde, ali opet imamo backup quarterback proti backup quarterback. Imamo. I gledaj, šta je fora sa Bengalsima? Ne smete da ih pocenite. Bengalsi su sada u modu kada žele svima da pomrse račune i eventualno se uključe u priču i pokažu da su dobar tim, dobar roster. Jer oni to svakako jesu. Da je Buro ostao zdrav, ja sam siguran oni bi ušli u playoff. Prvo, nisam siguran, nisam siguran da bi ih Ravensi dobili. Su vodili u momentima kad je Burrow se povredio, kad je bacio ta žalom se povredio. Koliko je realno da Browning odigrao ovoliko dobro? Ovoliko dobro je nerealno, ali naročito protiv agresivne odbrane. Kolci imaju dobre defanzivce na svim nivoima. Mm-hmm. Radili smo ih još u predsezoni kad smo pričali defanzivni bekovi. E, jeste, ali nisu se proslavili protiv Titansa trčanje. Ali to je divizija. Jeste, ali znaš, mogli bi to Bengalsi da iskoriste? Mogli bi. I ta, ali kraće vraća da se Stewart, taj defanzivni tackle, ta gromada u sredini i defanzivne linije, ali i Bengalsi brane loše trčanje, 4,8 yardi ponošanja. Šansa. Mislim, gledaj, te ekipe koje nisu unutar divizije, drugačije, ne možemo da ocenimo Colts i Titans, jer oni se dobro poznaju, igraju često divizijsko rivalstvo. Ne igraju oni isto protiv... Ne znam, meni su oduševili Colts, na primjer, protiv Ravensa, kad je isto bilo dosta problema, kad je igrao Gardner Minshew, onda nekoliko kasnije utakmice koji su isto igrali na ono jedan posjet, koji su bile ono tesne utakmice, znali su da dobiju, imaju zanimljiv game plan. Za Bengals se prvo u sekundariju moraju da eliminišu. Kada dovedeš Colts u situaciju da imaju treći pokušaj za 6 plus yardi, Minshew nekako pronalazi da li Pittmana, da li Pearsa, da li se neko stvori. Oni osvoje novi prvi down. Radili su to i protiv boljih odbrana od odbrane Bengalsa. Ako bi tu uspeli nekako da ih zadrže, da se to ne desi, bila bi šansa za Bengals, jer bi bili iznova na terenu i mogli bi oni ofanzivno da pokušaju. Pritom, ofanzivno će biti jako teško. Kolci su ispod radara dobri protiv trčanja. Ako je pritisak dobar, a imaju igrače sa kojima mogu da vrše pritisak, Browning mora brzo da se oslobađa lopta, odluke moraju brzo da budu donešene. Mislim, vidi, Minshew igra mnogo bolje nego ikad pre. Stvarno. Limitira greške, vrlo je koristan, na četvrtom downu je sam uveren, na trećem downu je sam uveren. Stvarno Steichen radi odličan posao. Imamo odlična dva kikera na obe strane, to je isto važno, jer ima i Pearson i Matt Gay mogu da reše utakmicu. Znaš ono, ne daš touchdown, prešao si na protivničku polovinu, došao si do 40 yardi i jedni i drugi mogu da pogode. Sad vreme u Ohio može da odluči isto, jer ove godine kada je bilo ono, u nedelju popodne utakmica, ja se sećam konstantno Cleveland i Bengals i kiša, pa na istočnoj oboli prošle nedelje isto bio haos. Stalno se desi da bude loše vreme i onda to utiče na ove otvoreno, utiče na igru kikera. To je utakmica koja je isto onda može da poremeti malo jedne i druge, pa da vidimo da li ide minus, da li ide plus, kako rešavamo situacije. Baš to, lopta na 40 yardi, šta radiš? Ne možeš da šutneš jer je 58, da li pantuješ, da li ideš dalje? Da li će biti svaki napad u crvene zone, iskreno sumnjam. Ne verujem da to može da se desi. Ako se desi, onda za Minshew i Browninga, bravo, i dajte im više para. Ili im dajte nek da budu starteri. Napad Coltsa mi trenutno deluje kao bolji. Znači imaju sve. Imaju igru trčanje, imaju kraće dodavanje, imaju vertikalnija dodavanja. Što se tiče Bengalsa, nismo videli ta vertikalna dodavanja toliko. Trčanje je u prošle nedelji bilo dobro. Tokom cele sezone, onako... Najgori su u NFL-u bili. Znači nije dobro.
Što se tiče dodavanja sa Browningom, znaš, mnogo više limita u napadu vidim Bengalsa nego što vidim u napadu Coltsa. Istina, odbrana Bengalsa i odbrana Coltsa, kada gledamo matchup protiv napada obe ekipe, dajem prednost odbrani Coltsa. Realno. Jeste, odbrana Bengalsa, govorimo šta hoćemo, primili su 31 poen. Nije to wow odbran. Nije. Oni gledaju. Ne, okej, okay, samo kažem, primili su veliki broj poena, ali Coltsi forsiraju trčanje, ali od 9. nedelje samo 3,4 jarda ponošanja. Što je dobro, Vanja? Što je 31. u NFL-u. U koliko? 3,4? Da. Pa da, ali siguran sam da su 15. na tipa 3,7. Mislim, pričamo o 0, nešto jardi. Pričamo, da, minimalnim stvarima. Znaš, ali forsiraju trčanje. Ne odustaju oni kao dosta ekipa, kao Chargersi. Krene, pa ne ide, ajde, nema trčanja. A. Oni makar forsiraju. Znaš šta gledaš? Treba gledaš taj prosjek na broj pokušaja. Ako je broj pokušaja velik, to je dobar prosjek. Ako je broj pokušaja mali, to je prosjek ono. Ok, ali očigledno se ne koristi. Jasno. Maš Ferrari ako ide 200, ali stoji u garaži. Pa dobro, to je priča Bengals. Oni mikstorno koriste kada su blizu protivničke crvene zone. Da. Dobro, ajmo na sledeći meč. Činjenica. Sledeći meč su Eagles i Cowboys. Sad imamo dva big meča. Dobro, ovo je naj... Derby kola. Ovo veće ne može. Ima i sledeći. Sve veće. A nije veće. Ne. Znam šta je. Misliš, a? Sve veće u Texasu, a ovo se gde igra. Texas. Tako da, prvo, Eaglesi su dobili prvi meč. Dobili su kreškama Cowboysa koji nisu isporučili, pre svega, moglo je da se desi da budu u produžetku, da Dak nije nagazio na out liniju, da je Schoonmaker, da je sve bilo onako kako treba. Centimetar išao unapred. Mićeš Blankenship da nije uradio posao. Tako je, Blankenship se jedno borio, jasno. Tako da ono, kada uzmemo šta je bilo u prvoj utakmici, kako igraju jedni i drugi, ovako, forma, trend, Cowboysi. Kod kuće. Kod kuće, Cowboysi. Moment isporučivanja protiv divizijskog rivala, kada je sve na crti, Fila. I vidjet ćemo, neka Cowboysi dokažu. Mislim, mora da se dokažeš da bi verovali u tebe. Cowboysi ove godine vrhunske partije protiv slabih ekipa. Nisu dobili ekipu koji... Dobro, bila je dobra partija protiv File, prva. Jasne, nisu pobedili, ali bila dobra partija. Ali mora pobediš. Mislim. Dobro, istina. Svaka čast, ja im dajem priznanje što su odigrali vrhunske protiv File. Ali to je divi... I Washington je odigrao dobro protiv File dva puta. Da, istina. I izgubili su oba puta i sad imaju 4 pobede. Dallas je razneo mnoge ekipe. Razneli su Patriots, razneli su Jets. Koliko je bilo samo utakmica gde su oni protivnika demolirali? No. Washington za Thanksgiving. Uništili su ih. Da. Dobro, oni su ono, sipaš i ne misliš. Oni su sipaš i ne misliš. E, sada kontrolisano sipaj protiv Philadelphia. Ali ono, nemoj da polivaš na sve strane. A oni u napadu kod kuće polivaju. Pazi, 41 poen je mnogo poen. Ali opet kod kuće? Da, u proseku. Bolo na šest utakmica. Dobro, da vidim... koji su protivnici, to moramo gledati. Kogoda je protivnik, brate, 40 poena je mnogo da daješ redovno. Kod kuće, jedina baš mnogo. Iole relevantna ekipa tu je bila ekipa Seattle, koja je takođe dala 35, što nije pohvalno za odbranu Dallasa. Da. A Fila im isto dala preko 30. Fila im dala 28-23. Ajde protivnici. Da kažemo da je blizu 30. Pošto ovo je dali 35, ovo je 28, srednja vrednost give je tako take, nešto. 31. Pa ne, ali kažemo, nije dobro za odbranu da dozvoli 30 poena. Philadelphia ima sposobnost, jer šta oni rade protiv Cowboys? Koriste Brown. I prošla utakmica je bila dobra. Pritom, Jalen Hurts zna da ima uspeha. I ja nekako uvek čekam da na toj utakmici dođe sve... Kako su dobili prošle godine? Nije igrao Jalen Hurts. Igrao je Gardner Minshew, koji imao dva intersepšana, ako se ne varam. Jeste. Dobro, Dak nije igrao protiv File, kad je File pobedio. Dobro. Ali nekako mi deluje da File, evo sad je igrao ove godine, izgubio. Dak mora da odigra... Prvo pričamo, krenule su neke priče, Dak MVP kandidat. Važi. Evo, nek pobedi, ja mu priznam. To je to. Ne mogu da kao Fila me razočaralo mnogo puta ove godine s nekim odabirima, ali dalje imaju 10-2. I dalje su prvi u NFC-u, i dalje su prvi u diviziji. Hoćeš da budeš prvi, pobedi prvog. Slažem. Hoćeš da budeš MVP kandidat, isporuči kada je najvažnije. Nemoj da zgaziš to. Njegova greška je što je zgazio u aut kad je mogo da da konverziju za 2 poena. Jurio ga čovjek. Sve na terenu zamjeriški vubl, uvijek te neko juri. Mislim, ono, mora boš svestan gde gaziš, kako napadaš. Znaš, zašto se najboljim igračima ne dešava da imaju takve greške da to radi? Sa Cowboysima je uvek tako. U onom play-offu samo da je Romo uhvatio i stavio hold kako treba. Pa samo da je bilo... Dez je uhvatio loptu. Samo da je Dez uhvatio loptu. Uvijek je samo nešto za Dallas Cowboys. Ajde da vidimo Dallas Cowboys da ono, zapravo rešavaju neke stvari. Neka dobiju Filu ovde, neka budu izjednačeni po skoru i neka očiste do kraja sezone.
I ajde da vidimo tu ekipu koja je dobra, ali pre svega ovde kod kuće gde igraš dobro, moraš da isporučiš protiv Filadelfije. Limitira im trčanja, ne daj kroz sredinu, ne daj Hurts da radi svoje stvari, pokušaj da zatvoriš AJ Browna kako god možeš. Mislim da će Dallas Goedert igrati na ovoj utakmici. Stvarno? Vidio sam da je trenirao. Nisu ništa objavili. Da će igrati. Nisu objavili. Yes. Šta? To je sulud. Šta su stavili? Koja što nobili ili? Sada će Dallas Goedert expected to play. Dobro. To sam pročitao. Da je po znakom pitanja. Tako da ako on bude igrao, eto još jedne opcije. Šta je bilo dobro za Dallas na prethodnoj utakmici protiv Fila? Korišćenje tight endova. Schoonmaker i Ferguson. Ferguson je radio dobro stvar. Schoonmaker takođe nastavi da napadaš tako, iskoristi Filine mane, iskoristi sve ono. Pogledaj šta su 49ersi uradili i probaj. Stavi CD Lamba u tu situaciju. Lamba imao dobar dan. Daj mu screenove, daj mu brzo loptu, daj mu slantove. Nateraj ga da uđe unutra i da cornerbackovi ostanu s polja. Dobro, tako ono što Dallas ne može protiv Fila, što je s 49ersi radili, je trčanje. Da, no, nemaj trkača na tom nivou. I nemaju ofenzivnu liniju na tom nivou, realno. Ne mogu da rade ono, ali gledaj, imaju svoj način šta mogu da urade. Da li će igrati Shaquille Leonard? Već sada, to je isto znak pitanja, ne znam. To ma ja bih ga bacio u vatru. Ne, pa okej, okay. Mi ne znamo i dalje. Preka stvar je što je on bio na razgovoru s Cowboysima i Eaglesima i izabrao ekipu koja njemu više odgovara i za koju on više veruje da može da bude on uspešan u toj ekipi i da ekipa bude uspešna u play-off. Iskreno, izabrao je Filu. Ne znam zašto je izabrao Desaija pre ovog Dena Kvina. Ja ću ti reći me, opet, da. Nisam igrao sport, da ne bude ja lajem. Pre bih kao odbrambeni igrač igrao za Dena Kvina. Defanzivni koordinator je bolji 50 puta. Ali znaš šta nije dobro? Navedi mi posljednjeg dobrog linebackera Dallas Cowboys. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Sean Lee. Kada je bio zdrav? Tu budi budač. Da, ali on... Bio je pro bowler, šta je? Ne, kad je bio zdrav? Stoji, okay. Eto. Znaš kad je igrao posljednji put Sean Lee? Pre 5 godina. Ne mogu, ne mogu računati što posljednju koju je odigrao očer. Nije ne znam li to bio posljednja. Ali mislim, mnogo godina je prošlo. Prošlo je, okej. Okay. Njihova odbrana nije fokusirana i ne ide oko linebackera. Odbrana Fila je zahteva da linebacker budu malo u prvom planu. Na Kobe Dean je out, svakako. Razumeš, on sa, kod Fila dobija malo spotlight. U Dallasu ne bi bilo toliki fokus na njemu. I bilo bi ostavljen ponekada, što se neće desiti u Fili, ja verujem, da on bude igrač koji će morati da odluči. Shaquille Leonard, moramo budemo iskreni, nije u formi u kojoj je bio nekada. Kada bi, na primjer, akcija bila dizajnirana tako da on mora da reši da li će da bude touchdown ili ne, ili da bude uspešan ili ne. 50-50 je. A što neće zavisiti od njega u Eaglesima, a u Cowboysima biti? Bolji D-line. Pa dobro, okej, ali on ima i bolji secondary. Da, ali mislim, trčanje zavisi od linebackera više nego coverage. Na primjer, znaš koliko puta se desi za Dallas Cowboys kada im razgrneš ofanzivnu liniju da ti naleti lead blocker ili running back u onu puno sprintu i ti odlučuješ dalje 3 yarda, 5 yardi ili promašiš ko što je Van Der Esch uradio 10 puta, promaši gap, loše pročita, ne napravi obaranje, upa, ode 50 yardi itd. itd. Ovamo imaš dva defanzivna tekla, u teklovima su bolje pre svega Eaglesi, yes, yes. A opet edge-ovi možemo da izjednačimo, da kažemo da je Marcus Lawrence i Parsons, mislim, Parsons je dominacija. Lawrence, da. Ok. Ovamo Hassan Redick i... Pa, od Igizuva, stvarno, ove godine me iznenađuje igra baš dobro. Ali bolje me igra dubina, kao Jalen Carter. Bolje je dubina i energija Filadelfije šta oni rade. E sad, kao linebackeru uvek želiš da igraš iza dobre defanzivne linije. Ti si igrao jednu godinu kao linebacker. Pa ko je bio? Veruj mi, Vanja, nije uopšte sve jedno kad se samo razgrne D-line, izletiti ofanzivne linije u pulu i running back iza njega. I ti si solo, brate. Mm. I kao, šta sad? Ok, znači izabra Phil zato što bi mu bilo lakše posao. Je li to ja lakše posao, vidi sebi veći uspeh. Ja mislim da on veruje da će imati veći uspeh jer će manje morati da doprinese on individualno. Jer iskreno, u kolcima je nadigran. Franklin ga je nadigran. Respekt za momka. Iskreno, stvarno mislim da ga je nadigran. I Jay Speed takođe. Mislim da su shvatili kolci da su mlađi igrači i bolji i da Leonard je postao frustriran zato što je ime, ali nije isporučivo toliko na terenu i da je zbog toga usledilo ovaj wave pakat. Da, lakše mu priča u Fili, zbog tog, mislim, problema sa linebackerima koje Fila ima. I Fila generalno pokazuje iz godine u godinu da ne umeju baš da proizvedu linebackera. Singleton, ja ga hvalim sad, ali dali su ga realno tamo kad je krenuo da isporučuje u Fili. TJ Edwards krenuo da isporučuje dalje. Niste li da ga potpišu? Pa, mislim, znaš, pare, to. Jeste, ali sigurno tu ima input i trenera linebackera. Koji kaže, znaš, misliš? Ono... Misliš? Pa kako ne, pa moraš da pitaš njega, on je njegov direktni nadređeni, pitaš ga, ej, znaš, tu je ugovor, jel vredi te pare ili ne vredi, tvoje mišljenje, on vjerojatno kaže, ne vredi.
I onda oni idu dalje. Ja mislim su prvi razmišljali, ok, treba da potpišem pre svega Hrca. To je nam je primarno stvar, moramo od ofanzivnu liniju, da izgubili su tu Seumola. Znaš, moramo ofanzivno da potpišemo neke igrače, izgubili smo i ovo, kako se zove, Sandersa. Oni su pare premestili na druge igrače. Pre svega u defanzivnoj liniji, zato što je tu dubina i tu su krenuli da draftuju. A nije, oni su defanzivnoj liniji draftovali. Da, pa zato što... Davis, Carter, to je jeftino. Znam, ali Hargreva također nisu potpisali. Da, Cox je jeftino. Dobro, ali Hargreve je... Cox je jeftino, od dvojice jeftino, ali... Ali na koga troši pare onda? Hargreve je... Pa dobro, na napad, mislim. AJ Brown. Pa okej, to odbrit moraju. Hrci su potpisali novi ugovor. Ofanzivnoj liniji također su obnovili neke ugovore. Zato kažem, ne znam, gde su pare raspodrošili? Potrošili su pare na kornere, bre. Jesu, potpisali ugovor ove godine. Što nije baš bio. Mislim, dobro, možda Bradbury nije. Znaš da je bio katovan, pa ne, je opet potpisao. Potpisao je posle. Potpisao posle. Bio je pilo... A nije bio veliki ugovor, čini mi se. Pa, aj probaj naći. Stoji ti, mislim, imao udarac na kepe, bre. Nije ugovor, ni ugovor, mora da ima, mislim. Nije ugovor kao Fletcher Cox, veteranski minimum. Njegov ugovor je preko 10 milki, to je udarac na kepu. Volio bih da vidim AJ Brown, pošto me najviše podsjeća na DK, zato što su igrali zajedno Duradi. No, znakovni. 38 miliona, čovječ. To ti ga 3 godine? Ima 4. 20 miliona za garantovan. Uje. 10 po sezoni. Brate, Bradbury standing on business. No, lepe su to pare, bro. Udari to na kepu. Jest, kako ne. Dažem. To su potrošili dosta. I ali dobro, sad gledaj, ono što je dobro kod File, mislim... Trogodišnji ugovor. I kod Cowboysa, jedni i drugi pokušavaju da rade stvari, samo File završava posao. Fali nam safety, Bayard. Fali nam linebacker, Leonard. Evo, gledam sada ugovor. 2023. base salary 1.165.000. Dobro. Signing 1.600.000. Okay. Base salary 24. još manji. Ne, malo veći. 1.210.000. Ali koji je udarac na cap? Pa to je base cap salary. Hit. Ne, cap hit. Cap hit. Imaš to. Nije isto. Aha, da. 3.062.000. To je u prvoj godini 4.89 i 8.25. Najviše u poslednjoj godini. Znači, da kažemo, malo preko 10 znači, milike. Hoćemo znači da su sve raspodeljene. Ali zašto je dead cap 20 miliona u prvoj godini? Gde mu je zašto je zagarantovano 20 miliona? Cap hit 3. Aha. Bravo, bravo, bravo. Da, kad bi ga otpustili, odmah moraju sve da mu daju. Moraju, da. Pošto su već dali 3.6, dead cap u drugoj godini 17. No, to ti je rizik koji je bio. Probali su da ovaj biraju, ja sam zato mislio da će cornera Fila birati u prvoj runde, da bi ne bi imali ovu situaciju. Ne znam što nisu. Pa zato što je Jalen Carter bruka igrač, nije bio najbolji cornerback, Witherspoon je već otišao kao peti pik. Jalen Carter koji je jedini uz njega i Will Andersona, elita što se tiče defensivnih prospekata, bio na prethodnom draftu, bio tu i dalje, otišla ova dvojica, Carter igra Bruka i poklon za Filu. Mislim da moramo i možemo dalje. Ajde, ajde. Već super ulazimo, da. Definitivno jedva čekamo i baš je izjednačno ova utakmica. Bills Chiefs. Gledaj, ne može da bude važna kao ona koja odlučuje prvaka divizije i prvi seed u NFC-u. Chiefs su trenutno treći seed u AFC-u, Bills uopšte nisu u play-offu. Ali ako pobeda ovde Chiefs-i padaju u rankingu u AFC-u, a Bills-i se vraćaju na ono, ako tipa Steelers-i, pošto su već izgubili imaju 7-6, ako Browns-i izgube, Colts-i ili Texans-i ne odrade posao, Bills-i mogu da se vrate u playoff sliku, u wild card. Svakako će imati skoro 7-6, sad raspored njihove upitan da li mogu da reše do kraja neke mečevi i da se nađu. Imaju i par lakih, imaju i Patriots su ih dobili jednom, neće opet, imaju Dolfinse, njih su razbili. To je poslednje kolo. Šta će se desiti u toj utakmici, to niko ne zna. Koje Dolfinse ćemo videti i kakvi će Billsi biti. Šta je činjenica? Evo ja ću vas pitan, kad su Billsi dobili Chiefs? Na Arrowhead Stadion. Nikad. Bilo je jednom prošle godine, zar ne? Kad su svi dobili Chiefs te prošle godine. Jesu ih dobili na Arrowheadu? Pa ne mogu da se... Ravens nisu dobili Chiefs godinama. Nismo. Dobili ste ih vi prošle godine. Nismo. Ali šta je činjenica? Bills imaju promenu u ofanzivnu, a Chiefs imaju problem. Ofanzivni imaju. Ali i defanzivno. Ekspozovani su protiv Packers. Mogu ti kažem nešto. Ajde. Ta ekipa Bills je dobila utakmicu. Ofanzivno. Protiv Chiefsa. 13 sekundi. A dobro, to je sa trenerom Hillom. Ja mislim da ovde... To ti ostavlja ožiljke. To ti ostavlja posljedice. Meni se više sviđa ofenzivni plan Billsa nego Chiefsa. Chiefsi bez Packersa, Jimmy. Bez izvinjam se, Pačeka, sada u ovom meču, bit će bez njega. Sa Edwards i Lerom na running backu. Ne igra Pačeko? Ne igra. Hajo. To je informacija malo prije. Šta je, suspendovan? Ne, povrđen. Što je nabao čoveka na utakmici. Justin Ross je suspendovan 6 utakmica.
Pa čeko bre, pesnicu. A da, levi bio, da, levi kroša zbore se kroša. Sad ću vam ja reći. Dobro, poslednju utakmicu su dobili Bilsi na Arrowheadu. 24 prošle godine, 24 20, da. Ja sam mislio da je bilo u Buffalo. Dobro. Možda ja grešim, ali koliko utakmica, divizijska utakmica je bila u gosti u na Arrowhead. Ne, sve je na Arrowhead. Pa da, dobili su i prošle finale godine. Konferencije i Division. Prošle godine. Isaiah Pacheco out versus Bills. Samo to piše. Problemi, na sve strane problemi. Buffalo ima šanse, ima ozbiljne šanse. Pritom, po meni je Buffalo. Sad je sve ili ništa. Josh Allen izdominirao, 329 yardi dodavanjem, 3 touchdowna, nije imao izgubljenu loptu. Kažem, ofanzivni plan bio se sada drugačiji promenom ofanzivnog koordinatora. Ovo što si rekao poslednje, nije imao izgubljenu loptu. Samo to uradi i Bills će pobediti. To mi je malo diskutabilno za Josh Allen ove godine. Ne znam što uz njega ide izgubljena lopta. To mora da se limitira. Pogledamo talent u napadu. Bills imaju više talenta. Sam Stefon Diggs i Josh Allen su trenutno bolja kombinacija od Mahomesa i Kelsey ove godine. Jednostavno nisu dovoljno konstantni. Kelsey pritom, nije na nivou. Dodaj na to Daltona Kincaida. Ne može ovo je opcija u posljednjih mjesec dana, da. Ozbiljno. Što se Chiefsa tiče, koga dodam, Rashija Rice-a, okej, okay, ali nije toliko uključen. Znači, ako poredimo Rice-a i Stefona Diggs-a, Stefon Diggs je bolji. Ako poredimo, nije Kelsey bolji od Kincaida, koliko je Stefon Diggs bolji od Rashija Rice-a, realno. Nije toliki gap, da. Nije toliko razlika. Možda se malo opao u nivou svoje igre i produkcije Kelsey. Zato nije. Okej, okay, ali gledamo sad. Da, pa to. Mene samo zanima da li će ovaj poraz od Green Bay-a koji je bio na gostovanju protiv NFC ekipe probuditi malo Chiefs-e da... Chiefs-i gubio protiv NFC ekipa. Da. Zgubili su od Eagles-a, ali imaju jedan poraz, znam, ali imaju jedan poraz u AFC-u. Znači, tri poraza od NFC ekipa. U diviziji. Što znači da im Super Bowl problem ako dođu. Znam, Jimmy, ali ovo nije, ovo je sada... Njima je glavno, gledaj, prva borba koja ti je, konferencija. Oni imaju poraz od Denvera kad je Mahomes bio bolestan u AFC-u. Što znači da ružno igraju, da imaju brda problema, ali da nekako znaju da reše ekipu u AFC-u. To je ono što imaš u Chiefs. Mislim, kogod ima ekipu za koju navija u AFC-u, zna da jedino ako navija za Cincinnati Bengals-e, može da kaže mi rešavamo Chiefs. Ostale ekipe ne rešavaju Chiefs. Buffalo Bills-i ovde moraju da odigraju brutalan meč. Da bi, prvo, bez greške meč. Ja to vidim. Trčanje. Josh Allen sigurna partija, dobra dodavanja, napasti, taj agresivni sekundari, jer imaju agresivan sekundari, Spanulo zove agresivnu akcije, koristiti ta trčanja i Josh Allena, naročito ono kroz sredinu, što često rade kad izbaci spread i trči, jer sad nemaju linebackera na tom nivou, to je šansa zaobilaziti Krista Jonesa po svaku cenu, jer on zaista dobro, pravi probleme. Vidi, oni RPO mogu da zamene malo trčanje. Mogu. I dobro rade RPO, cijele godine. Ali ima drugi deo koji mene baš plaši. To je njihova odbrana koja je krš. Užasna odbrana. Okej, okay, ali opet kažem. Fila igra loše, ali tako? Fila ima svoje probleme, jel da? Da. I znali smo da ima probleme, imali su probleme i protiv Bills. Dali su im preko 30. Billsi bez Milana su izgubili i vođu, i play callera, i impact prilikom trčanja. Sve tačno. I opet linebackera koji radi posao u coverage-u. Izgubili su odlaskom Tremaina Edmundsa u odnosu na prošlu godinu, su imali tandem linebackera. Pritisak je vrhunski kada su pas akcije. A to je važno protiv Chiefs. To je važno protiv Chiefs. Tom, ali opet mora da se održi i novoj utakmici. Znači ovo što si ti rekao, game plan da budu to je problem za polja i da održi Mahomesa u džepu, da mora da bude u džepu i onda da traži hvatače koji su nekonstantni, to je velika šansa. Jeste, ali znaš što ja vidim problem? Ne, nešto drugo, izvinim. Mislim da sam pročito Kincaid, a Knox je zapravo u pitanje za ovu utakmicu. Von Miller voli da raši duboko. Von Miller je ono, nije 100% za ovu utakmicu. On je 100% cele sezone, mislim. Cele sezone, tako. Da. Pazi. I pritom je bio uhapšen. Da, igrač. Upravo si. Bryant Cook, safety out, za Chiefs. Tranquil out. Bolton, injury reserved. Izgleda neće igrati. Pa čeko je out, rame. Nije suspendovan. Donovan Smith, levi tackle, out. Što je veliki problem. Evo ti informacija, kažu. Chiefs plan to activate linebacker Nick Bolton before tomorrow afternoon's deadline, making him active against the Bills. Informacija od pre par minuta. Ok, ovdje piše doesn't have an injury designation for Sunday's game. Da, trenutno, ali ako, okay, ako ga aktiviraju, okay, aktiviraju. Mislim da što nemaju dubinu, jer ne igra trenutno, mora neko da igra. Ali vidiš, pa čekuje out, što je big deal. Donovan Smith je out, levi tackle startni. Muče se sa Taylorom, desnim tackle, koji igra bolje u poslednje vreme, ali dalje možeš da ga pobediš. Problema je brda. Samo kažem,
Bills imaju svoje probleme defanzivno, tako da Chiefs koliko god problema imaju, ako zaobiđu tu defanzivnu liniju, ukazuje se prilika da održe korak. Igraju na svom terenu. Opet, njihova situacija je takva, mene zanima ko će od Billsa preuzeti Travisa Kelce. Jer je on igrač koji može da napravi veliku razliku. Ali nije razliku. Važno toliko igrati 1-1 protiv Kelsija. Misliš da ćeš da igraš zonu? Onda ćeš pa ne, ali mora zatvore sredinu. Sredina je ono golden zone za Chiefs, realno. Tako je, to i to zatvoriš. Sredina dubine od tipa 8 do 15 yardi. To je najteže braniti u NFL. Mislim, realno. To su uspeli Packers i... A za zašto je najteže braniti protiv Chiefsa? Zato što se to ne baca sa onim timingom uobičajenim. Znaš, nije to kao dig ruta. To je nešto što pukne, pa onda Mahomes kupi, izmisli akciju van. I onda se neko ubaci u tu zonu. Koji je jako teško braniti, jer se linebackeri kada vide kotreka se kreće, fokusiraju da njega zaustave. Pazi, velika lupa na Edwards i Lera. Biće starter. Ba, znam, ali nema ništa. Mora da isporuči. Ja verujem da nema ništa. Ne, znaš šta me zanima? Šta je sa McKinnonom? No zašto nema ništa od Edwards Zillera? Pa McKinnon je bio povređen za prethodnu kolu. No zašto mislim da nema ništa od Edwards Zillera? Zato što Pačeko sve jarde zaslužuje. Čim se odustaje od trčanja. Znaš, oni Pačeku daju i onda on napravi neki veliki gain od 5, 6, 7 jardi i kao cool. To je ključ zašto je Pačeko uspešan. Ne zato što ima 25 nošenja po utakmici. Nego zato što iz svojih 17 iskoristi maks. Znaš, ima u proseku 5 yardi po nošenju. Ja mislim da je to ključ. A to LR ne može da delivera. Ne može da. Ali možda McKinnon može, jer je prošle godine u finišu sezone imao taj niz od 6 utakmica sa touchdownom koji je postizao. Pritom on širi odbranu jer je bolji hvatač nego trkač iz backfielda. To je možda jedan od načina kad oni idu agresivno na bliceve i linebacker treba da pokupi tog running backa koji se stalno izdvaja. Može da bude game plan. Ja mislim da će biti zanimljiva utakmica baš. Za Bills je sve ili ništa. Oni izgube ovde, nema playoffa. Ako budu imali 6-7, a Texans je dobio, Colts je dobio, gotovo. I eventualno, ne znam, Browns ili Steelers do kraja, imaju lakši raspored. Bilo se čekat malo teži raspored od ovih ekipa. Onda je to to. Znači sad je za njih sve ili ništa, Josh Allen protiv Mahomesa reši, završi. A, izvijem. Dobro, ajmo da pogledamo ostale utakmice. Mislim da smo... smo rekli, on treba im. Pričali. Pa jesu ekipa, treba, pa jesu. Ti jesu, brat. Chiefs, gledaj, Chiefs koliko god bili očini, njihova divizija je takva da su Chiefs prvaci divizije. Chiefs su prvaci divizije. Denver, ako okrenu. Denver će da imu Denver. Si lud. Nema šanse. Ja volim što bi bilo neki haos da nastane. Da nećete možda vidno što da uradite. Da po vampiri to finiš se zna. Zavisli. Juče je krenuo da priča da ako se izgube, a čađe se dobijaju, postoji šansa. Ne, to sam rekao za Patriots. Ako se izgube, do kraja. Pa i za vas je isto, što imate jednu pobedu viš, dve. Dobro, mi da pobedimo prvo Denver, a krenemo od toga, pa ćemo posle lako. Ajde vidimo šta nas čeka u nedelji broj 14. Nada se budi poslednji. Svih utakmica Patriots i Steelers je već odigrano, 21-18 pobjeda New England, to smo pričali. Falcons i Buccaneers analizirali, nedelja od 19 časova. Lions protiv Bearsa, nedelja takođe 19 časova. Divizijsko rivalstvo, ali Bearsi baš deluju onako, ne znam šta bih rekao. A, pobedili može biti su, ne mora, ali teško. Da, sa Baja su oni, pobedili su pre dve nedelje ove mučene Vikingse jedva 12-10. To je grozno. Katastrofa utakmica, ali koristili su šanse donekle protiv Detroit Lionsa pre par nedelja, to je pre nekoliko kola, gde su imali tri osvojene lopte ili četiri i opet su izgubili. Ne vjerujem da će Lions i odigrati istu takvu utakmicu ponovo. Ne samo to, nego mislim i da ovo je prava prilika za Lions da ono urade bounce back. Znači, posle te nesigurne utakmice protiv Bearsa, posle ove poraza od Packersa i ove pobede od Saintsa gde su za malo dozvolili comeback, sad je vreme da se stvari dotegnu i da odigaju dobro protiv Bearsa. Ako to ne urade, veliki problemi čekaju u playoffu. Ako ovde pobede Bearsa lagano, to je to, vratili su se. Da, isti termin, Bengalsi protiv Coltsa, to smo već najavili. Idemo dalje, Jaguarsi protiv Brownsa, to smo isto pričali najavili. Smo i o ovom meču, takođe nedelja 19 časova. Još jedan divizijski meč, Panthersi protiv Saintsa, nedelja 19 časova. Pa ne znam šta bi puno rekao, ali mislim da će ovo biti prilično ružno za gledanje. Zanima me da li će igrati Derek Carr, sad ću to proveriti odmah, jer ako bude igrao Jameis Winston, mislim i dalje verujem da su ovi favoriti, ali bi bilo zabavnije i veća šanca za Carluna da nešto učini pozitivno. Texansi protiv Jetsa, zanimljiv duel. Zach Wilson startuje. Trenera. DeMeco Ryans i Robert Saleh. DeMeco Ryans je bio pod Robertom Salehom, trener linebacker u 49ersima, onda ga je nasledio kao defanzivni koordinator. Kad je Saleh otišao da bude glavni trener Jetsa i onda je DeMeco otišao da bude glavni trener Texansa. Biće ovo jedan dobar defanzivni duel, ali mislim da su Texansi apsolutni favoriti.
Biće žao mi što ne startuje Trevor Simeon, jer bi to bilo prvi put od 89-a Jetsi startuju sa četvoricom različitih quarterbacka u jednoj sezoni. Ali dobro, ne može sve da se ima vremena. Ravensi protiv Ramsa, utakmica koja će biti na Areni Premium 2, direktan prenos. Nismo je izdvojili jer nam nekako deluje da Ramsi nema i snage baš protiv AFC ekipe kako su Ravensi da urade nešto. Lamar je bolestan. Dobro, mogao bi to biti flu game za njega. Ili Mahomes game protiv Broncos. Svake godine u decembru Lamar je bolestan, brate. Da, slabo imu li sistem. Nešto, ne vodi računa se. Podhitno od ovih para što je dobio da plati nutricionistu i nekoga da mu daje malo vitamine. Pojača iskra. Da. Nemoj od Remsa da ih gubimo, brate, ovako u važnom finišu sezone. No, pa vidi, s obzirom da Matthew Stafford prodaje lopte. E, znaš, nije prodao posljednje dve utakmice, imao je 7 touchdownova i bez interceptiona. Najđe jedan mesec kad si loš prodavac, ali on je dobar prodavac, brate. Tako da vratit će se na stare stacije. Rams. Nedelja 22:05 Vikingsi protiv Raidersa, zanimljiv duel ekipa AFC i iz AFC-a i NFC-a, rezervni quarterbackovi ponovo jedan protiv drugog. Pitanje šta ćemo videti ovde. No, znam šta ćemo sigurno da videti, to je Maxa Crosbya koji čovjek odigrao najveći procenat defensive snapova u poslednje 3 godine u NFL-u. Ove godine 97% snapova je odigrao. Čak kad je povređen igra, makar to mogu da garantujem. Biće zanimljivo. Nemam predstavu što mogu da očekamo na ovom meču. Zanimljivo, ja mislim. Zašto? Pa nemam pojma. Gledaj, u teoriji jedni i drugi mogu do play-offa, tako da imaju zašta da se bore. Da smanje izgubljene lopte i gluposti u napadu i to je to. Onda jedni i drugi imaju šanse, ali jako je to teško tražiti od rezervista. I jedni i drugi imaju quarterbacka bez nekog pravog iskustva igranja u NFL-u. A odbrane su agresivne. Pa možda će se vratiti JJ. Treba dobro, se vratiti. To pomaže, trenirati. To juče mnogo pričali. A malo su bušni u sekundariju i dalje, Raidersi. Da. Brate, i da nisu bušni, JJ je bušilica. Da. No, Devante Adams s jedne strane, JJ s druge, sa backup quarterbacku ima. Pa da ima ko je bolje. Isti termin, Seattle Seahawks protiv San Francisco 49ers, meč koji se igra u Santa Clari, odnosno 49ers su domaćini. Divizijski duel, zanimljivo. Nismo ga izdvojili, jer mi se čini da neko Seahawks ne vidi šansu. Naravno da ne vidi šansu. Biće prebiveni. Pa biće, kao i svaki godin. 49ers 10 za redom u diviziji su pobedili. Da. E, prošle godine su ih očepili 2 puta, ove godine vrlo verovatno. Najbolja partija Seahawks je bila u play-offu, valjda runde prošle godine. Tu su bar onako pokazali zube, igrali okej. Okay. Jako je teško. Da. Dobro se znaju i sve što Seahawksi rade dobro, 49ersi neutrališu. To je tako. Dobro, 22:25 Bills protiv Chiefs, direktan prenos na Areni Premium 2. To smo analizirali, isti termin. Broncosi protiv Chargersa, nismo izdvojili jer nam Chargersi ne deluju kao ekipa koja može da... Samo da ne dobiju da Vanja krene sa monologom. A vidi, nije nerealno da pobjede ovdje. Šalim se, nije pare. Mislim su bolji, samo da ključ protiv Denvera ne gubiti lopte. Jer napad Denvera koristi to. Ali ne gubite vi mnogo lopte. Ključ protiv Denvera je da pritisnaš Rasela da on gubi lopte. To je nešto, Chargers i dobro radi pritisak. Kalil Mack predvodi. Da, se probudio. Predvodi ligu po broju sekova. To je rešenje. Agresivno napadneš Wilsona, on malo da bude prpica, da pogreši, izgubi loptu, daš dam. E onda vidiš kad Broncosi moraju da jure rezultat. Mogu bi da bude, ali posle 6-0, znaš. Dobro, to je bil. Ma nemoj da se... 6-0. Dali su 16 poena u posljednje dve utakmice. Je tako? Da. To je užas, to je užas. Moraju da proigra. Ali trčanje nemaju uopšte. Pazi, hvatači su... Hvatači su imali 6 ispuštenih lopti protiv Patriotsa. Imaju 3 ili 4 utakmice sa likim brojem ispuštenih lopti od kad je Herbert draftovan. To je najviše u NFL-u. ne znaš šta treba da ovo... Broncosi samo da pogledaju one udarce Ravensa i da probaju na isti način. Ono, tuci. Šteta što nema Karima Jacksona. Da, to je velika žalost za sve nas. Kakav ubica. Udarač. Malj. Ajmo dalje. Šta nam je ostalo iz utakmice 14. kola? Eaglesi proti Cowboysa, to je Sunday night, odnosno ponedeljak 2:20, to smo već izdvojili, direktan prenos na Areni Premium 1. Dva Monday nighta imamo, Titansi proti Dolphinsa, direktan prenos na Areni Premium 2. Nismo izdvojili ovaj meč jer deluje da Titansi ono, samo tu krstare do kraja sezone, ništa specijalno. O, krstare, evo Florida lepo tamo da vide, Miami malo. Pa tu će teško da krstare, možda pomočvari. Ovaj, inače ste videli novi trailer za GTA 6. Da, koliko je realan. Nisam vidio.
Znaš koliko je realno, nevjerovatno. Bar su, vidi se da su maksimalno se posvetili da studiraju ljude sa Floride. I šta sve rade i, da, i koje ludosti rade. Inači izlazi 2025. Da. A trailer izašao sad. Pa dobro, skoro 2024. Pa znam, ali ono. Mame ljudi. Toliko i što. Ne znači će ti znači početku 2024. Vidi, najprodavanije igrice ikada. Da. Ja da ti kažem, tako sam mislio za Gospodara prstenom koji će čekati 3 godine na sledeći. Druže, čekao sam Avatara 5 godina i više. Koji 5, 10, koliko Avatar, je prošlo? Avatar, bre, 10 godina prošlo. Tako je. Kao nisam bio rođen kad će se prvi snimiti. Dobro, i posljednji meč, taj takođe Sunday night. Packersi protiv... Monday, da, izvinjam se. Packersi protiv Giantsa. Ne znam da li radimo, da li ima pa direktan prenos ove utakmice. Kako stvari stoje, ne. Ali dobar test za Packers, moraju da dobiju Giants ovde. I to onako prilično lagano da bi nam pokazali da, da zaista zaslužuju da uđu u playoff. Na baju su Cardinals i Commanders, malo čudno, dve ekipe, ali dobro. Da, prošli put je bilo 6, sad 2 i to je to. Ovo je poslednja nedelja da. Sa bye. Sa bye, to dakle. Su slovnim nedeljama i nakon toga idemo pronašao na... sam... Ajde. Ništa, na utakmice gde svi igraju. Pronašao sam kako su trošili Eagles i ko ima najveći udarac na cap. Lane Johnson, 14 miliona. Darius Slay, skoro 12. Kelsey, 10,7. Graham, 10 miliona. AJ Brown, to je samo za ovu godinu, 8,5. Mailata, 7,5. Reddick, skoro 7. Goddard, preko 6 miliona. Hurts, 6 miliona. Josh Sweat, skoro 6 miliona. Cox, 5,7. Smith 5,5, Carter 4, Jordan Davis 4, Elliot skoro 4 miliona, 3,3, Bradbury 3 miliona, Quez Watkins ima malo ispod 3 miliona, Landon Dickerson ima 2,3 miliona, on je na ruke u gori, ja mislim i dalje. Tako da će biti ono potrebno Eaglesima i Dickersona da potpišu, jer Kelsey će ili u penziju sle, ove nakon ove sezone možda i ostane još jedno, ali Dickerson je važan da je ofanzivne linije. I neko se gleda kao zamenik, on i Jurgens za Kelsey. Da, teore, dići će oni cap još malo. A dobro, hoće. Ali... Svake godine će dignu cap za još 5 milijuna. Da. Sigurno. Dobro, ajmo da pogledamo naše, naše prognoze za 14. kolo. New England protiv Pittsburgha, samo je Pablo verao u New England. Bravo, Done, bravo, Pablo. Nikad više ovaj Steelers se ne sad nikad. Mi smo failovali. Tampa protiv Atlante. U Tampu verujemo veliki Srki i ja. Ostatak ekipe veruje Atlantu. Dobro, vidit ćemo. Detroit protiv Chicago. U Chicago veruje samo Pablo. Po principu kontre. U, po istom principu Pablo bira Cincinnati Bengals u meču protiv Colca. Pablo voli Cinci i Raiders-e, tako da. Dobro, jedno je da voliš, drugo je da, da nisi lud. Se takmičiš. Ja sam zabio Green Bay, pa i kako sam prošao. Vidim, 6-6. Jacksonville protiv Clevelanda. U Jacksonville veruje Erceg i Pablo, mi ostali verujemo u Cleveland. E, samo da kažem, ajde. Po rasporedu sad sam ušto da vidim, na Areni s Premium 3 će biti Miami protiv Tennessee, a na dvojici Green Bay protiv Giants za, za ponedeljak, Monday night. Dobro. Tako eto ljudi da znaju da će biti obje utakmice. Okay. Makro po ovom rasporedu sad, vidjet ćemo ko će ih raditi. Da. Carolina Panthers i protiv New Orleans Saints-a, u Carolinu veruje samo veliki Srki. Vernik. Houston Texans protiv New York Jetsa, u Jetsa veruje samo Erceg, dobro, drži se svojih. Baltimore protiv Los Angeles Ramsa, Erceg veruje u Ramse, mi ostali kažemo Baltimore. Vidjet ćemo, možda Erceg i bude u pravu, jako mi se to ne vola. Minnesota protiv Vegasa, u Vegas veruje Pablo, stoji uz svoje, ili bivše svoje. San Francisco protiv Seattle, niko ne daje Seattle šanse, svi biramo 49ers-e. Buffalo proti Kansas City, u Buffalo verujemo Vanja i ja, to mi reci Vanja. Denver proti Chargersa, metodom na ravne časti, pola ekipe veruje u Denver, odnosno Miksa, veliki Srki i ja, pola ekipe u Chargersa, to su Vanja, Erceg i Pablo. Mislim, da, da. Imaš jedan, tako? Fila protiv Dallasa, u Dallas veruju Pablo i Vanja. Dobro, Vanja po metodi mora da pogodi jednom, prvi put je promašio, može sad. Pa ne, vi još verujem u Dallas kod kuće. To je meni. Dobro. Tennessee protiv Miami, svi verujemo u Miami i Green Bay protiv Giantsa, svi verujemo u Packers. A, zato je Jimmy birao Green Bay sada protiv Giantsa. U sluga za uslugu. Da. Dobro ljudi, došli smo do segmenta pitanja i odgovori. Vaš segment, vi pucate... Mi da. Odgovaramo. Samo što pre nego što krenemo sa pitanjima i odgovorima, Vanja može malo da čita, a ja moram da posetim jedno mesto. A mogu ja samo nešto da pokažem?
Ajde, pokaži. Ajde, pokaži. A ja čitam pitanje, okej. Okay. A to je ovo pragnje, jel? Ligar. To je ligar. Ovo je ligar, jel? Da. Nevjerovatno. Bože, bro. Ovo nije ni arastao bebo, bro. Šta je, bro? Ne, ja sam pa hibrid, šta možda bude. Znam, ali vidi se da mu je teško. Da, jest. Male nogice. Novo čudne građe. Ovo je kao lik što ide u teretanu, a nosi trenerku za noge. Baš čudna građa. Pogled, baš male nogice ima realno za ostatak fizionomije, kako to... Nemo mi pravo za ovu sliku, sađe. Ti se tu razbacuješ u ovim potkama. Skidaj ovo, čoveč. Ako YouTube vidi i pošalje zahte za demonetizaciju. Kaže da Dragan Perišić nije ligar, nego lajger. Ligar na našem. Lajger. Lajger je... Lajger, da. Tako je. Šta je ovo bre, dinosaurusi su izumreli. Pa to sam i ja rekao isto. Ne znam koji spoji. Pita Branislav, kako nam se čini odbrana Miami? Hoćeš ti prvo ili ja? Možeš ti, ali ti si spremni za to pa, pitanje. Mnogo bolje od kad je Jalen Ramsey to iskreno. Znači će povreda što je pokidao, što mu pukla zapravo Ahilova tetiva Jalenu Phillipsu. To je veliki problem za Dolphins, zato što se ona pokazao kao veoma dobar pass rusher. To će biti problem. Linebacker i unutrašnji su dobri igre. Kaže da igre sve bolje od kad se Ramsey vratio. Jer je to bilo neophodno jer je napad krenuo malo da stagnira. U tome situacija ide okolo. Ali čim je Jalen Ramsey tu, Van Ginkel je takođe imao pick six, što je nesvakidašnje. Ali mislim da će biti sve bolji. Dolphins samo treba da vidimo protiv boljih ekipa. Tu odbranu. Protiv Ravensa, kako će, da li će izdržati fizikalnu igru. Protiv, ako se budu susreli u playoffu, protiv Chiefsa. Mislim da su sada, da bi mogli da se, pre svega zbog cornerbackova i Howardu i Ramseyom, da se snađu protiv Chiefsa. Ali najveći test će biti protiv Ravensa. Igraće sa njima i vidjet ćemo ili igra u gostima ili kod kuće. Ti znaš. Miami protiv Baltimore. Pitao nas je Branislav kako nam se čini odbrana Miami. Meni izgleda sve bolje kad se Ramsey vratio. Igraju bolje, ali ovaj, igraju bolje zato što napad razvaljuje protivnike isto. Dobro, ali napad je stagnirom, ali imaju tu veliki broj izgubljenih lopti u poslednjih 4-5. Imaju daje pojene opet. Istina. Znači, malo je lakše život kad ti ekipa postiže 30-40. Onda defanzivno ono, čekaš svoje prilike. Nisu još uvek naleteli sad u ovom delu sezone, kad Ramsey se razigru, činjenica. Samo nisu naleteli na nekog pravog protivnika. Mislim da su Ravens prvi pravi protivnik, pa će posle biti Billsi. I to je što posljednje se tiče kolo, da. Rasporeda Miami. Ja mislim da, pogledaj, molim te, ja mislim da nemaju nijednu ekipu koja je na tom nekom nivou da može da im napravi ozbiljne probleme. Mm. I sami ti mogu da pojačaju svoj defanzivni rating. Zezda me ovde, ima Lukić, bukvalno kad sam rekao da više neću izabrati Patriots, pobedili su. Strašno. Bolesno. Ali isto, činjenica. Tako i Bersi. Ali dobro, na kraju sve dođe na svoje, ono, ne mogu oni da budu 50%. Da. Više ćeš imati uspjeh ako biraš protiv njih. Znači, pa imaju Dallas. U gostima. Tri ekipe, brate, brutalne imaju posljednjih koliko? Tennessee, Jetsi. Petnevi. Ne, izvini, Tennessee, Jetsi, Dallas kod kuće. Onda Baltimore gostima, Buffalo kod kuće. Znači, u poslednjih pet utakmica, četiri su kod kuće, što je poklon za Miami. Iako su imali poslednje dve u gostima su igrali, a protiv loših ekipa. Znaš šta je problem kad igraš protiv dobrih ekipa, ovih jakih ekipa? Pitanje je koliko ćeš da izvučeš ceo roster za ekipu koja je ono, šminkerska ekipa kao Dolphins. To može da bude isto. U finišu sezone mora da gledaš da ono, svi ostanu zdravi, da sve bude kako treba. Još uvijek nisu bili izloženi na pravi način, osim protiv Buffalo Billsa koji su ih rasturili na toj utakmici. I to su krenulo onako malo povrede tu i tamo. Ječenj nije odigrao tu utakmicu do kraja, nakon toga je probao da se vrati pa se opet povredio. Nije bilo za njih, kod njih kako sve ide ono lagano, krstare, znaš, ono, pobede, razbiju protivnika. Treba im ono vatreno krštenje, imaće ga svakako. Tu će se videti koliko su spremni da opravdaju ulogu favorita, tehnički oni još uvek ove sezone nisu opravdali ulogu favorita protiv ekipe koja ima pozitivan skor. Nisu pobedili ni jednu ekipu koja je iznad 50% uspešnosti. To je ono, maltene Steelers i statistika. Pa ono, jest. Od pre nekoliko godina kao ali, nisu pobedili ozbiljnu ekipu. Ali šta je ovo? Cowboys i šta bi? To je mrtvi ugao. Da. Evo ga, vratio se. Cowboys će igrati 100%, jer oni jure prvi seed. Jure da osvoje diviziju. Još ako pobede Eaglese. Ako ne pobede, možda će malo spustiti gas. Ma neće, to su Cowboysi, nikad ne spuštaju gas. Vele. Istina, ali opet daće sve od sebe da bi imali što bolji skor. Povedu dva touchdowna, gazit će ih sa pet touchdowna. To su Dallas Cowboysi. Ajde, imamo ostale pitanja.
Ajde. Ako ima. Pitanje uvijek ima, hvala Bogu. Da li ima šanse da se gledaju utakmice subotom u novom prostoru? Pa ne. Zato što novi prostor nije sređen dovoljno da bi se gledala, a izgleda će i biti prenosa utakmicu u subotu. Da, kako da. Stvari stoje. Da, tako da smo mi onda van stroja. Zauzeti. A dobro, i da mi smo zauzeti, problem je zapravo što trenutno u prostoru nema mogućnosti. Radovi su, mora da se drugačije isplanira, kaže veliki Srki. Srki tamo odlazi često, pomaže. Da on se... je, kako se to kaže, izvođač radova. Šef gradilišta. Ok, jeste, brat. I nosi šlem, žuti. Šlem. Sir šlem. Bob majster, brat. Nosim cigle i blokove, da se ovo život zove. Pitanje za mene, kad se vratim, da li se slažem da sve manje quarterbackova zna da igra u džepu i zašto quarterbackovi gotovo ne koriste više pump fake? To nemam pojma zašto ne koriste pump fake, jer kad koriste, mnogo je dobro. Verovatno nemate ovaj... Ne uči ih da rade to. Nepotrebno vreme. Da, kao šta ja da uradim ovo i kao neko će da digne, pa naravno će digne ruke. Kad jednako imaš sekund preko, šta ćemo pa ok. Znaš šta, bilo mi zanimljivo, gledao sam, sad nije iz američkog futbola, iz košarke, ali vrlo važno. Janis je držao neki kamp i bukvalno je učio momke kada dobiju loptu na trojici, kako mogu da se spuste na niski post. I ovaj, četiri dečaka su krenula prva, mislim, momci su malo stariji, da kažemo juniori, kadeti juniori, otprilike. Nijedan nije napravio fintu i on je odmah ono, pogledao ih je sve prekinuo i kao, ako ne uzmeš loptu i prvo napraviš fintu gore, taj igrač neće da se nisu opaveže. Nisu pogledali koš, to je bilo point. To je to. Mora da napraviš fintu da bi se taj igrač obavezao da postoji opcija da ćeš ti da šutneš. Na šta su radili? Isto oni, tako, ti si koš, izvim što se prekinuo. Oni su ovako gledali ka miksi. Nijednom momentu nisu gledali ka košu, nego odmah dodavanje, uopšte nisu opasni po samim tim. Tako je. Tako i quarterback. Ako ti samo gledaš ovu stranu, a nema ni malo govora tvog tela, da bi mogao možda da se okreneš ovamo, da defanzivci to vide i da uzmu to kao malo ozbiljniju opciju, oni će da ostanu u istoj poziciji. Jer ovo nije finta. Ovo je ono, gledam šta će da bude. A ako uradiš ovo, već se oni malo pomere. Ako malo se cimneš, sećaš za ono pump fake-ove koje je radio tipa Brady, to su bili ovi pump fake-ovi. Nije ko Big Ben da cimne celo ono, da, skroz pa da baci loptu opet. Nego je bukvalno ovo radio, oni se malo ono, poskoče, pomere. Pa zasanu. Razumeš i ti, pap, i opet ide do dame. To oni ne koriste. Te finte se uopšte ne koriste. To mi je prosto nevalo. Kao kad trčiš rute, tu se prodaju finte. Koliko puta pre nego što istrčiš neku dužu rutu, ti imaš ono promenu ritma. Ono, zaletiš se pa malo samo, pa nastaviš pun sprint. Izlomiš defanzivce. Da, da. Finte moraju da postoje. I prosto mi je nevjerojatno da mladi. Zašto ne stoje više u džepu, zašto stoje više u džepu? To sve zavisi koliko ti je komforno. Teško igrati poziciju kotrbeka. Za to ne mogu ono baš da odgovorim. Ne znam kakvi su sistemi, ne znam kakav je talenat. Smatram da je ono da su pravila doprinala da je talenat manji i da donose slabije odluke. Ali videli smo mnogo puta baš pump fake-a se napravi koliko dobiješ novih opcija. Koliko puta defanzivni igra, koliko, evo sad imamo onih screenova, brzih dodavanja ili swingova gde end ostane tu da brani. I kad ga jednom cimeš, on poskuči i sačekaš da krene da pada i onda ga lobuješ. Koliko smo imali ove godine intersepšena da čovjek baca loptu pravo u ruki igraču koji skače. Da li je moguće da ne možeš, ti ga vidiš, ako bataš u tu stranu, vidiš ga da je ušao u tu zonu i vidiš ga da je krenuo na pritisak. I ako kreneš rukom napred, on je već krenuo da skače. Mislim, čovječ, istima i ga neka proleti, napravi fintu. Neverovatno mi, ali NBA pokazuje najbolje da njihovi igrači, Amerikanci, ne razmišljaju mnogo o tome. Jer čim dođe naš neki igrač, evropski, koji malo, evo ti Jokiću. Luka. Malo više razmišljaju o tome. Opa, čao, hvala. Razumno, jer oni sve gledaju da bude on atletski. Samo što brže, što jače. Malo mozga, bre, ljudi, malo mozga. Ono. Nije uvek brzo dobro. Da, ima oni što brzo računaju. Pa jes? Kako to je jako fora zapravo. Ajmo dalje s pitanjima da vidimo. A nema. Kako se zove tek rođen jež? Svjež. Svjež. Da li je Fila postala jednodimenzionalna, samim tim i lakša za suparničke odbrane, da li su i dalje favori za osvajanje, po meni nisu, kaže Marko Jagodić. Osvajanje verovatno Superbola misli. Da, da. Pa nisu ni bili nikad favoriti za osvajanje Superbola. Kako nisu? Pa nisu. Ja ih i dalje vidim. Ljudi ih stavljaju na peto mesto, sedmo mesto u Power Rankings, to nije favorit. Ako budu prvi... Koji ljudi? Ja sam ih stavljao na prvo. Svi živi ljudi. Ako budu prvi seed... Može se staviti na prvo zadnje dve nedelje, tri. Ja. Ali cele sezone ih ljudi uglavnom stavljaju na niža mesta. Ja nisam, ja gledam... Čitaš moj power rank? Ne, ja te vidim.
Nije ti prijatelj. Ja preletim tvoje power ranking. Čutimo, a? Dok i ne si kopaju tunela. Ne, ja tunel. Čitam, sam rekao, ne ti ljudi. Pa zel sam. Ti si prijatelj. Previš sam iskusan da, da se ne bi izvukao, vred. Nisam siguran da je Fila jednodimenzionalno, mislim da pokušavaju da drže balans, ali na pojedinim utakmicama ne može. Mislim, jako je teško da budeš izbalansiran kada... Naprimjer, ta druga Bilsa, dimenzija Fila... Protiv Bilsa juriš rezultat. Mora da odustaneš da. Od trčanja. Ali ne samo to, ne. I ta druga dimenzija Fila u mnogome zavisi od trčanja Jalena Hurtsa. Vi ste pričali o tome, on je povređen. Mislim, nije na 100%. Automatski pada produktivnost. Filini ofanzivni dizajni što se tiče trčanja nisu kao 49ersi. Tight end, fullback, motion, šetaj, pa istrči. Ne. Nije toliko vrlo egzotično. Nije uopšte egzotično. Vrlo je jednostavno. Imaš tight enda, eventualno running back u backfieldu. Ako ima motion, to su hvatači i onda ide trčanje. Ali ti, to nije ono pokretanje akcije kad je čovjek i dalje u motion. On promeni stranu, stane, pa igraš akciju. To je vrlo ono old school tip pristup zapravo trčanju. Što odbrani olakšava život. Mislim, odbrani je najteže kada pokreneš akciju dok je jedan u kretnji. Ti treba da identifikuješ šta je taj jedan, da li je mamac, da li nije mamac, ako je mamac, šta se dalje dešava. Moraš da obratiš pažnju na njega, jer ne možeš da veruješ da on će biti non-faktor, obično je faktor, ili da razvuče igru, ili da zaista lopta ide ka njemu. Tako da, to je usporavajući faktor Fila. To je moje mišljenje. Što je Jalen Hurts povređen, da nije povređen, ti logično kreiraš playbook u skladu sa onim što imaš. Imaš quarterbacka koji je trkač, ozledio se, nije sada na 100%, malo modifikuješ tako što ta trčanja koja su bila dizajnirana za njega, ukidaš. Šta mislite o MVP kandidatima i ko je po vama najveći kandidat? Evo je dobro pitanje. Ajdemo da svako da po jednog. Čekaj, ko će prvi? Sve jedno, mogu ja da krenem prvi. Meni je MVP kandidat CJ Stroud, jer da njega nema... Za mene je MVP čovjek koji najviše doprinosi uspehu svoje ekipe. I da njegov uticaj na uspeh ekipe je toliko velik da bez njega ta ekipa ne je bila tu. To je CJ Stroud. Bez njega Houston Texansi bi bili tamo gde smo ih mi stavili na power rankingu, a to je samo dno. Miksa, hoćeš ti ili ja? Ja. Ti ćeš Miksa čuva za kraj. Tyreek Hill. Dobro. Tyreek Hill je meni MVP glavni, zato što se vidi velika razlika u igri tu je kad je od kad je Tyreek došao i kada Tyreek nije bio tu. Ima čovjek skoro 1500 yarda, 1400 i nešto na 12 utakmica uz 12 touchdownova. Produktivan je, igra svaku utakmicu, čak i kad se povredi na utakmici i dalje se vrati u igru, uglavnom je zadnja loža, ponekad skočni iz global igra. I velika razlika u napadu koliko on zapravo i sada vidimo koliko fali Patricku Mahomesu, jedan Tyreek Hill. Nije falio prošle godine, ali imao brutalnu godinu Tyreek Hill prošle godine. Također, obojica su imali uspeh ove godine, jasno kao dan. Da nema Tyreeka Hilla, napad Dolfinca ne bi bio ovo što jeste. A to je da na 7 utakmica od 12 postigli su 30 ili više poena. Vrlo prosto. Srki, ovo sve real, samo znaš. Da, da. Pa da, nema mnogo kandidata. Nema mnogo pravih kandidata. Ajde ovako. Treba mi još jedna utakmica da bi ovaj kandidat postao stvaran. Jer trenutno, po mom mišljenju, nije. Ali bi mogao da bude. Ako Dallas dobije Filu sada i Prescott odigra dobar meč, on je MVP kandidat. Sumnjam da ima šansu da osvoji i više naginjem na Strauda. Da, mislim da je Tyreek Hill i hvatač zapravo može prvi put da bude MVP u istoriji NFL-a i Liga orijentisana ka njima. Poklanjam se mnogo toga pažnje. I mislim da ako bude imao 2000 yardi Terry Hill ili blizu toga bar, dobori rekord Calvina Johnsona, da ima najviše yardi u istoriji NFL-a, trebalo bi da on bude MVP. Ali ako Dak Prescott dovede Cowboys sad, nakon ove pobjede, do eventualno prvog mesta na istoku NFC-a, i pritom, što Vanja kaže, postižu 40 poena kod kuće, ako tako nešto odrade sad protiv File, i ako on njegovom statistikom bude pokazao da vredi, jer pazi, posljednjih mesec dana, ono što radi Dak Prescott jeste... Stoji protivnici, priznajem. Ali je dobra statistika. Može da bude u konverzaciji. Jer iskreno, nemam pojma ko drugi da bude u konverzaciji. Tako je. Nemam pojma ko drugi da bude. Toliko je loša sezona za quarterbackove, da naših top 5 quarterbackova, verovatno, niko nije u priči da bude MVP. Hoćete da ubacimo Broka Pardija? Ja bih predstavio... Ne, ne, ne. Ne, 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 ne,
To sam teo da kažem, Dibu da završi miso. Ne, ne, ali Dibu je propustio dosta u tekmici. Ok, kažem pre nego Pardi, čak i s tim propuštenjem. CMC nije dao touchdown na jednoj tekmi. Da. Zato kažem, Christian McCaffrey bi bio ispred Pardija. Plus, Christian McCaffrey nema ni jednu ispuštenu loptu kao hvatač. Da. Imaće 1000 yardi, ako već nema. Mislim da je blizu 1000 yardi u sezonu. Da, prešao je on protiv tako je. To je to. 1000 yardi već ima trčanjem, daje touchdown gotovo uvek. Čim ima 500 yardi hvatanjem, sad ću to vidjeti. Christian McCaffrey je jedan od legitimnih kandidata da bude MVP. Više nego... Quarterbackovi nisu kandidati zapravo ove godine. Niko ne igra na visokom nivou. Od ekipa koje dominiraju ove godine, da kažemo, po prva tri sida u ligi. Jared Goff nije MVP kandidat. U NFC-u Pardi nije kandidat. Jalen Hurts nije kandidat. U AFC-u Lamar nije kandidat. Tua nije kandidat. I ko je treći? Chiefs i Mahomes nije kandidat. Mislim, nije ove godine. Odemo u jedan drugi realm, a to su defanzivni MVP. Znam da je to vrlo teško, ali kada bi bio defanzivni MVP? Miles Garrett. TJ Watt. Miles Garrett, imamo još nekoga? Pa Bland, znaš kako, ko ne. Bland nastavi... Bland zbog statistike, realno. Pa to, šta se desi da Bland ima, na primjer, evo, na pet do kraja, na pet utakmica do kraja... Još dva intersepšena. Dva pick sixa. Ne, ne interception. Pick six je baš teško. Već ih imao sedam. Šest. Sedam intersepšena je. Ima osam intersepšena. Šest je vratio. Znači već sad ima šest uz osam i još dva intersepšena pored toga. Šta da ima, završi sezonu ne, slažem se. 11 intersepšena, a vrati još dva. Dobro, 11 je baš mnogo vanja. Ne, pa dobro, ali nije nerealno za njega, očigledno. Treba da ima tri na narednih pet utakmica. Hoćeš da ti kažem sad će bude. Biće defanzivni MVP. Kad znam jedan da, JJ Watt, brate, nije bio MVP, to, a igrao je tight enda. Imao je fumble, braći, interception, braći. Što znači defanzivni MVP? To je to. Baš nevjerovatno te godine. Kada JJ nije bio MVP cele lige, a bilo, parati, davao je touchdownove kao defanzivac. Znam, ali to je liga bila, brate, sa Rodgersom, sa Brady. Koji je te godine MVP, brate? Da li je bio Brady? Je to bilo 2016. ili 2015? Moguće ti bio Brady. Znaš, sa Brady je jako teško, preveliko ime, predugo tu. Zbog toga mislim da JJ nije bio. Bland u ovoj sad situaciji, ako bude između njega i rookie quarterbacka, a realno Bland. Ali neće biti. Biće pre između Tarika Hila i njega, a biće Tarik Hila onda jer realno. Texans uđe u playoff, Stroud možda bude MVP lagano. Sigurno će biti rookie Goen. To da, to ne a da mu daju dve nagrade, to samo sumnju. Teško. Da mu daju dve nagrade, to je teška priča. To je bilo 2014. godine i Aaron Rodgers je tada bio MVP, moram ni kojom bila statistika, da bi se znao šta da kaže, da bi uporedili sa ovom godinom. Ajde da pogledamo neko drugo pitanje dok Levanja ovo traži, čisto da bi se malo ubrzali, da probamo pre ponoći. Nećemo nikada, brate, da se ubrzao. Vidjelo sam pitanje jedno za defanzivne. Moram uskoro završavamo. Moram. Te godine Rodgers imao 48 touchdownova dodavanje na 16 utakmica. Imate li sleeper tim koji može all the way tipa Texans? I 70% kompletiranih svojih dodavanja. I samo 5 interception. Ovo što ću sad reći je jako bold. I ono, skakanje u voz, brate. Green Bay Packers. Okay. All the way? Pa, mislim, ako se već sprdao. Dobro, to je baš bold. Sleeper, pričamo o sleeperu. Pa ne, pričamo o sleeperima. Nema puno sleepera. Realno. To neću računati Cowboys kao sleeper, jer mislim... Nisu sleeperi. Realno, nisu sleeperi. Mislim, možeš da nabaciš sliku trenutne playoff slike AFC, NFC. Ne moraš, znam. Texans? Ne, ali rekao je pored Texansa. A, rekao je, oh fuck. Nije rekao Boru, rekao je ti, njegov pik je na primjer Texansi. Aha, kao Texansi. Ma evo, od ovih ekipa, šta je, mogu Broncosi, mogu Billsi. Možda mogu Billsi. Billsi. Mogu Billsi. Ma nema šta. Dobro, sleeper, ne znam. Vidi, sleeper, to je, brate, šansa 25%. Pazi, Kolci, samo zato što igraju defensivno sjajno i Steichen ima odlične zamisli. Mogu da budu. Znaš ko bi isto bio sleeper? Malo pre sam ga video u AFC-u. Sam zaboravio. Browns? Ne, Browns. Eto, da se vratimo na ono, šta je bilo neophodno da, zašto JJ Watt nije bio MVP, zato što Rodgers imao 48 touchdowna, samo 5 interceptiona i imao je 70,7% kompletiranih dodavanja. Ovo je ono nezvanično, ali uvijek će se prednost dati napadu. Istina, opet quarterback, Packers su tada imali sjajnu sezonu, da li jedan quarterback igra na tom nivou ove godine, ne igra. Što je olakšavajući faktor za bilo kog defensivnog igrača, potencijalno bilo koju drugu poziciju. Da odmah... Istina. Tako da je Rodgers imao jednu najboljih sezona za quarterbacka ikada. Da. To je baš ono, skoro 50 touchdowna u samo 5 interceptiona je nerealno.
Ali okej. Okay. Hoćemo još neko pitanje pa zatvaramo. Evo tražim, brate, uglavnom ajde. Pričaju šta, kako. Evo ja sam jedno pitanje. Kaži. Za college igrače, prospekte defanzivne. Da li ima neki koji su kao Carter, Witherspoon i Will Anderson prošle godine? Na ovogodišnjem draftu. Mislim da to bilo pitanje. Ja ne znam da li ćeš moći naći. Brate, nisam na tom. Čini se to bilo kad delu. Si kreseo. Ako je bilo na tom nešto, ove godine nema. Ima vrlo dobrih igrača, ali nema makro u mojim očima. Opet nema na nivou Will Andersona, Jalena Cartera i Witherspoona. Mislim, ima, zapisao sam, imaš jednog Jarretta versus Florida State-a koji je odličan end igrača. Mislim da nije kao Will Anderson. Kool-Aid McKinstry sa Alabama je... Kool-Aid. Da, vrhunsko ime. Igro je stvarno... Secondary Alabama igra odlično. Možda i on zbog toga poboljša svoj igro. Mislim da nije na nivou Witherspoona. Naprimjer, možda da je tik ispod toga. Nije kao što je bio Sauce Gardner kao prospekt i tako dalje. Jerjon Newton je defensivni tackle koji je malo manju konstituciju ima, ali ima odličan pass rush, sjajan prvi korak. Dolazi do protivničkog quarterbacka kao defensivni tackle, opet malo nezahvalna pozicija. Znate šta je Kool-Aid? To je step sok, vred. Samo u Americi. Lajatu Latu isto igra dobro i zato što ima najviše pritisaka ovaj defensivni jedanca UCLA-a. Možda će on biti prvi defanzivni, ali ja mislim da nije na nivou Will Andersona. Opet, ima i Chop Robinson, ima nekoliko stvarno odličnih, ima i Dejon Cooper sa Iowa, cornerback igra isto veoma dobro, Nate Wiggins sa Clemsona je vrhunski meni cornerback, ali nisu na tom nivou kao što su bila ova trojica. Hmm. Ima vrlo dobrih igrača, mislim da će ofanzivno biti orijentisan draft. Mnogo hvatača odličnih, quarterbackova. Sad sam imao informaciju da je sin Jerry'a Rice'a, Brandon Rice, sa USC-a, objavio da ide na draft ove godine. Isto hvatač. Mislim će biti kasna runda. 5-6. 4-5-6. Zbog imena. Mm. Da li ima šanse da se Super Bowl gleda bar u novom prostoru? Daleko je to za dva meseca, ko zna. Baš to je nepredvidivo kad imate radove, to je kod nas. Sim. Nešto što je nepredvidivo. Je. Nemamo presa. Slažem se. To je gore od one jednačine sa dve nepoznate. Da. Real. Da. S majstorima. Pozdrav za sve majstore. Da li u novom prostoru može da se čita dinastija? Pa vidjet ćemo ako je Srki isklaš. Ta pitanja smo imali. Pitanje da li su Chiefs kontenderi sa svim ovim problemima. Chiefs su uvek kontenderi. Yes, realno yes. Dok ima Holmes tu. Da, dok ima Holmes tu. Ako se još vrati... Ako se vrate neki igrači nakon povreda, to tek može da bude dobra stvar za njih. Mislim, biće bolja ekipa nego što su trenutno. Ćemo zatvaramo radnju. Hoćem. Blizu smo pitching hour, ali ja nemam snage. Odmah da vam evo, kažem. Jimmy se gasi. Polako. Srki, pusti mrtvi ugao. ništa, ajde da zatvaramo vreme, da se pozdravljamo. Nadam se da ste uživali u ovom podcastu, da ste ispratili sve ovo što smo ispričali. Zanimljive utakmice nas čekaju, možda ove nedelje zanimljivije nego prethodne, jer imamo više mečeva koji će odlučiti playoff sliku. Već je došlo do komplikacija ovim porazom Steelersa, tako da su oni ispali iz play-offa na kratko, pa ćemo videti da li neke druge ekipe mogu do triumfa i da naprave tu neku razliku, svakako je zanimljivo trenutno. Što se tiče nedeljnog programa, videli ste šta je sve u direktnim prenosima, pa ćemo onda sledeće nedelje da pričamo o analizama i potrudit ćemo se, postoji šansa da i ovo što se igra u subotu bude u direktnim prenosima, deluje da će da bude tako. Eto, to da kažem. I da vas pozovem još jednom, lajkujte, subscribeujte se, čekirajte ono što ekipa donosi. Hvala vam što ste ispratili u ovolikom broju, 43.000 subscribera. Hvala, ljudi. Ajde, sada da čekiramo respekt. 45, realno, do nove godine. Da uđemo u novu godinu onako sa jednim okruglim brojem. Mislim da je onako bolje. Kad nismo uspeli do 50, ajde bar do 45 da stignemo, pa se onda gledamo u sledeće nedelje. Što se tiče naših ekipa, i dalje postoji šansa da sve naše ekipe budu play-off, osim Srke Olom, pošto nije tu, od njega smo izbacili iz play-offa. Inače, Srke bi trebalo se vratiti sledeće nedelje. Treba je večeras, ali evo, čak smo i stolicu stavili mrtav ugao, mikrofon, ako dođe da se zarotiramo, ali... Da, nije se desilo. Nije se desilo. Nije se desilo. Tako da, pišite sve u komentarima što niste pitali, ako želite da odgovorimo, vidim da je dobra komunikacija i ove nedelje bilo preko 60 komentara. Tako da, ono, cepajte što više, da... Preko 230 svoje. Ljudi live u svoje vreme, to je wow. Cool, ali ovo što donose pregledi od prošle nedelje 50.000 pregleda skoro. Nije cool kao Kool-Aid. Da. Da, kako li zovu Kool-Aid? Pa ne znam, Kool-Aid. Dođi Kool-Aid. Coolio.
Ja bih zvao Coolio. Ej, cool, cool, what's up, cool? To je bilo cool. How you feeling, cool? Dobro, svako ima neki svoj. Ja se sjećam kad je Haha ušao. Ha. A on je Hašon, Haha je nadimak. Dobro, ali brate, na treningu ga ne zovu, jo, Hašon. Možda kaže, misliš? Zaka dođe čovjek, brate, kao. Da. Zamisli svaki boga neko kaže Haha, ti kao šta. Možda ga zove Joker. Ko zna. To je cool. Hašon. Ništa, mi se odjavljujemo. Hvala što ste bili tu u Srki. Pušte Patreone i gledamo sljedeći petak. Ćao ljudi.
Ovog leta širom Srbije suočili smo se sa najprodavanijim kola napitkom u degustaciji Naslepo. Više od 20.000 učesnika pridružilo se Pepsi izazovu. Pitali smo koji kola ukus vam se više dopada. 57% učesnika izabralo je Pepsi ukus. Hvala na učešću. Prati svoj ukus.